Opa! Opa! Zar ja? Zar ja? Što ne on? Pa on je tu. Vratio se. Čovjek se vratio. Ćao svima. Nekako ide bolje. E, ćao svima, dobro nam došli u 99 yardi, broj 84. I ja sam se zbunio više, ne znam ako gledam, rekao, nismo počeli, nismo počeli, Vanja je tu, tamo je iza, na svojoj kameri. A toliko Jimmy... te nije bilo da je dečko po automatizaciji ovaj kadar. Gotovo kraj, otpisao me, završeno je, a i onako se zna ko je glavna ekipa. Gospodin Miksa je naravno tu. Jimmy je negde, ne znam tačno kom je, koji je u Jordanu. Sad, u Jordanu je. Jimmy Jordan. Jimmy Jordan. Jimmy Jordan. I naravno gospodin Vanja Milićević je tamo iza svičera. Pa gde ti je, gde je kamera, Vanja? Na tebi? Pa tamo je, u suprotno, u magičnoj sobi. Nisam mogao postaviti nešto. Čekaj, ćeš da nam kažeš da se ti nećeš videti. Neću se videti. To je skroz bizarno. Dobro, vidjet će se u ovom drugom. Vidjet će se u drugom delu, čekajte večeras. Prvo, jeste mi dobro, mazite se i pazite se i udrite like, zato što krajnje sebično sam ja tu, sad ono samo dislike. Kreće minusi. Šalim se, udrite like, udrite subscribe. Ej, prešli smo 17.000 subscribera. Idemo... Vanja, šta da ti... Ljudi, hvala vam. Vanja, možda samo Aliju dobacio. Da. Vanja, da, može. Ali dobro. E, ljudi, divne, divne stvari. I eto, zabavno je, lepo je. E, sećaš kad je bilo onako 5000? Sećaš kad je bilo 700? Ne znamo šta, ali kao idemo, radimo. Šta radimo? Nešto što se nama dopada i nastavljamo da radimo. E, ali večeras, ja moram da kažem, vidjet ćete nešto stvarno fascinantno. Gospodin Mihajlo, gospodin Vanja, moram tako da vas oslovljam, zaista, radili ste jedan nevjerojatan posao i ja jedva čekam da ljudi vidite zapravo taj razgovor sa Ilijom, fenomenalno je. Ja ga nisam čuo celog, samo sam vidio delovi i znaš koji je to moment ponosa, razmišljaš šta smo pričali, što ti kažeš neka zima tamo 2019. otprilike je bila i sad 2,5 godine kasnije se stvari dešavaju koje se zaista dešavaju i sediš i razmišljaš, wow, ovo se stvarno dešava. Znamo da će se desiti, ali opet lepo je kad se desi, tako da svaka čast ljudi. Baš, big respect. Moralo, pa tek će da bude. Tek će da bude. Ljudi, ja malo prilegnem posle ručka, odim iz studija, a vi ovde haos napravite. Mislim, ti malo prilegao, druže, ti se otišao malo. I to je malo. Brda sam malo, a dobro, vidim. Nije, bilo je teško, u Nici pogotovo. Da. Sve mi težava. Na promenadi je bilo baš kompleksno. Nije, bilo je stvarno super i jedina mana jeste što nisam, ne mi je bilo šanse da stignem da se uključim nikako i razmišljam, ok, nekako da rešim, ali ne znam zaista kako, pogotovo što smo na stazi po ceo dan. Sve je to super, ali u krajnjem slučaju, ljudi, vi završavate takav posao. Ja sam duhom tu, Zagor, Tene i negde ovde, Srki, Tene i Šeta negde. Ali dobro. Zabavno. I dalje. I da čekam da odemo u Minhin svi zajedno. Pa da, eto, to čekaj, će biti. Čekaj, na tome, gledao sam danas. To će biti onako pravi. Još nema ničega. Pa da. Još nema ničega. E, ne znam da si vidio ovaj Elf koji si igra. To sam baš pričao juče sa Ilijom. Ovaj, highlightovi, grme, ono, špica, slika full HD. Minimalna posjećenost, ono, skoro 3000 ljudi na svakoj tekmi. Super. Da, baš je ono super. Za... Evropski, američki futbol, pazi, nije ono odigrano 3 utakmice, nego ih ima ekipa. Lepo je, meni se baš sviđa. Pa, to su super stvari. Tako da ono, pazi, moglo bi da se desi i to da pogledamo, jer verujem mi da bi se oduševio. Što ne bismo mi bacili pogled i da to mi da. Odemo mislim, i gledaj smo... šta nam je najbliže. Najbliže nam dođe ili Italija ili Austrija ili Beč ili tipa Parma. Ali... lepo je. Italija. Da, pa mislim, da Italija more. Čekaj, kakav ide, kakav je. To van ja slučajno lobiram. Da za Italiju baš, a? E, to ti što si se prođira tamo po Italiji, to ne znači da mi ne treba da vidimo. A stvarno je bilo naporno, ja se ne znam. Da, ja bi volao da i meni bude naporno. E, ali ajde, gde ćemo onda? Berlin Thunder i Köln Centurions, ne. Berlin je baš daleko. Mislim, vozio Istanbul Rams, Barcelona jedno. Dragons. U Barceloni. Realno. Ja mislim to krajnje zvanje. Nisam ja rekao, ja samo potvrđujem glas. Vidi, znamo već ljude. Samo Barcelona je očepila u prvoj utakmici Leipciga, mislim. Posle možemo i na stazu, ima ključe. Ja da, znaš da su mi ostali ključevi od kabine sa staze Katalunije, da. Danas, juče su me zvali, kao, Srđane, su kod tebe ključevi? Ja rekao, jesu, ček, mislim da su mi baš u džepu. Kabina broj 15, nije 10, evo ih.
ključevi kabine iz Barcelone. Izvali se, ne možemo da uđemo u kabinu, moramo da ili da rušimo, lomimo bravo i da stavljamo novo ili da nam pošalješ. Tako da sutra, nisam danas imao kome da pošaljem, još mi nisu rekli tačno ime, ali u poredak šaljem DHL ključe. Da, nije imao kome da pošalje. Kao, mi iz Srbije ne šaljemo. Ne šaljemo. Ne može da stigne. Ali, ali ne menjajte bravo. Ne menjajte bravo, ali da, vratit ćemo im ključeve. Pritom sam pre toga zaboravio iz Muđela, ali sam im dao u Barceloni, sad sam zaboravio iz Barcelona. Ok, jednog dana ću vam vratiti. Ne, rekli su mi... Solidno si zaboran, moram te... So, mogu ti... Ej, bilo je super, bilo je zabavno, ali ja sam se pozaboravljao. U jednom trenutku je bilo, ja ne mogu više, ne znam više što treba da radim. Ali dobro, inače su mi rekli, nemoj da izgubiš ključeve na Red Bull ringu, 250 evra je za mene. Neko, potrudit ću se da ih ne izgubim. Ali dobro, mada koliko će DHL da me košta do Barcelone, ko zna, možda će da izađe na isto. Kako god, idemo mi u Barcelonu. Mada, evo, Stuttgart, Hamburg, šta ima? Beč, Istanbul, Barcelona. Wroclaw. Ima dobro. Ali gledaj, rezultati su uglavnom bili egal. Dva blowouta, sve ostalo bilo egal na jedan posjed. Baš po highlightovima, dobre tekme, organizacija, ovako, tereni izgledaju baš profi, igrači, to je ta ono brzina, elitna evropska brzina, ali ono, navijanje sve vreme, puno ljudi na tribinama. Gledaj kako je u posljednje, od korone, XFL, USFL, evo sada ELF, NFL sve jači, nekako mi deluje da je krenulo to propagiranje, mislim da je ovo samo onako, godinu dana malo ranije da se Evropljani upoznaju malo više, jer NFL izgleda planira da gurne više tekmi u Evropu. Da, ovdje mislim, da će i Velika Britanija je Evropa, ali znaš, oni su odvojeni. Mislim da je ideja malo da se vrati ovamo gde se nekada igrao taj Eurobowl, malo Holandija, malo Nemačka, malo... Mislim na Camp Nou. Ja, brat, daj Bože. Da, to bi bilo spektakularno, pazi. Mislim, gledaj, to su veliki, prelepi stadioni, ljudi, yes. Ja mislim da prati, i ako gledaj, ako ovo zaživi malo, jer pazi, posle prve utakmice da bude 3000 ljudi, zamisli da si igra tipa liga, da bude ono 5-6 utakmice. Dobro, ćemo mi da podržimo celu priču. Pa gledaj, ja bi podržio, mislim da je usko povezano s NFL-om, jer to nekako otvara vrata NFL-u u Evropi, koja nije ostrovski. Pa ćemo da ispratimo u budući, za sledeće misli, ispratimo rezultate, malo čisto prođemo, šta se desilo. Ima zanimljiv kick-off, je prezanimljiv. Znači, ovi stoje na 30, ovi stoje na 35, returner čeka loptu na gol liniji i kicker šutira i niko se ne mrda dok returner ne uhvati loptu i onda 10 na 10 stvarno da, na liniji i ovaj treba da pobegne. Bilo je jedno dobro vraćanje, uglavnom je ono sraljen sa zemljom tu negde oko 20-25, ali ono, gotivno je. Ima dosta Amerikanaca, znači nije ono kao samo Evropljane da igraju, nego baš mislim da je to za importe malo drugačije. Ima dosta Amerikanaca i onda je samim tim nivo malo bolje. Ima super, pa ajmo, vidi ta Barcelona Dragons zvuči dosta dobro, mogu ti reći. Mogu bili ove. I Istanbul, sad to je. Pa može Istanbul, to su sve velike grade. Dobro, Istanbul sam bio to, mislim i da znam ceo sistem. Bio sam u Barceloni. Ma igrao sam bre protiv tih Remsa. I drugari smo igrali za njih, trojice iz moje ekipa. O, Istanbul. Za da, koče Remsa. Da, a Barcelona jesi bio? Ne. Pa eto taman. Pa ja. A ti kažem, Barcelona, pričemu, ima let. Petak, ponedeljak ima dobar let. Petak veče, ponedeljak veče. Šta malo vikend u Barceloni? Taman vratim ključeve. Jeftinije nego plaćaš. Vidi, možda će biti stvarno jeftinije nego da pošaljem paket kako je krenulo. Ali dobro, bilo nešto 8000 dinara povratna karta. Bez prtljaga, ali staće na prtljag. Pa da, samo ranac. Šta? Bez prtljaga i Jimmy-a. Lagani ranac. Ja mislim da će jednom da se vrati kada čuje da je u Barceloni. Ja znam si podcast iz Barcelone. Pa zašto ne bi ponavljeno? Da, u stvarno nam treba prtljeg. Ne, ma, ali možemo da... Ne, telefon... Ej, ekipa iz Dorne mi je pokazala trikove kako možemo da radimo neki stvar. Treba nam srkiv laptop, realno, treba nam telefon jedna kamera. Nabavimo 4 bubice, spakujemo i to. Svako ponese po deo opreme u svoj ranac. Tako, u torbu stane audio interface, nakačimo 4 mikrofona i lagano. Jasno za... Ok, Vanja, ništa, ajde da vidimo datume i da vidimo kad može da se, kad su utakmice, ekspakujemo se i pomerimo samo, neće biti petak večer, smo u letu, bude subota večer. Specijal iz Barcelone! Javljamo se sa, nemam pojma kojeg mesta. Nisu igrali kod kuće, ja mislim, prvo.
Nisu, mislim da su bili u gostima. Ja, nađemo da do nedelju kada igraju kod kuće i to je to. I to da padne neka dobra ekipa da baš bude derbi. Ma, može padne koja god hoće ekipa. Ja, ova, ne prodana duša. Nešto je najgore, kad smo bili u Barceloni, pošto ja volim da se slikam sa na stadionima, to je neka moja privatna kako kolekcija. Kako rekao, volim da se slikam sa stadionima. Dobre, na stadionu, okej. Okay. Da, pa ne, volim da stavim ispred stadionu i znaš, da imam fotku, to je neka moja, neki trip. I otišao do Espanjolovog stadiona gore, olimpijski, zapravo sam otišao do olimpijskog stadiona. I si mi, da li si realno otišao si do Espanjolovog stadiona usred Barcelona, pa rekao, čoveče, to je legend kultni stadion iz letnjih olimpijskih igara iz 1992. Kaže, ne znam ko mi je rekao, ne, to je Espanjolov stadion, to nema više da radiš. Rekao, dobro, neću. Igraju 2. jula. 2. jula. Baš protiv Istanbul Ramsa. Ja, tad je moje, mislim, nadam se finale s mojim klincima. Dobro, ajmo da vidimo 2. jul, dakle neki 16. jul bi možda mogao da padne. 2. igraju 18. ali ti sad crki na... 18. Jel, na 18. Kako mogu 2. i 18. to mi nešto čuo sad zbog. Da, igraju od 18. juna. A ko je to? Subota. Jun, a ne, to je jun. Jun. A ne, ja ste razumeo, jul. Ne, 18. jun, da, malo teža priča. Kelna. To je malo teže. Da, pa onda igraju u Barceloni 2. E, super je što su ljudi došli da slušaju kako se mi organizujemo. E, pa igraju 9. isto. Protiv 9. jula. Beča, da. Znate kome je rođeno 9. jula? Kome? Idem. Stvarno? Znamo gde vodiš. Za rođena, malo rođendanac da se padne malo putovanje. Eto, to znači dogovorili su se 9. jula. Aj, jao. Čekaj, samo jedna stvar, da se baci pogled kalendar zvani F1 MotoGP. Ne, mislim da ima formula. Ja mislim da ima formulica, u julu ima trka koliko hoćeš. Silverstone je drugog. Ne, 9. jul je velika nagrada Austrije, Red Bull Ring. Aha. Ali nešto ćemo smisliti, organizovat ćemo neku akciju. Čekaj, koliko sati je ovde utakmica? Pa u 6. U 6 subota. Da, kod njih je vrlo. Da, 6 subota. Subota? Subota u 6. To mogu i da izvedem možda. Jer mogu da se i dalje vratim. Inače, obeleženo nas je ponovo YouTube da nismo da smo limited da, ad suitability. Ne znam zašto uvek 99 yardi obeleži kao da nismo suitable za oglašavanje. Ali dobro, da se mi vratimo fokusu, a to jeste NFL. Ljudi, hoćemo o ugovorima. Inače, za sve one koji čekaju priču, ide vrlo brzo priča. Jimmy nije tu, Miksa je međutim rekao, ljudi, nismo dugo pričali sa publikom, nema smisla da se ne pojavimo i slažemo se s tobom i Vanja i ja. Ima smisla da budemo tu, da odgovorimo na pitanje odgovore, što ti kažeš, quick Q&A, da malo prođemo ugovore, evo, glavne ugovore da prođemo, ima ih nekoliko koji mislimo da su bitni i onda naravno da uživate priče koje smo najavili. Da, zbog Jelinog puta, s obzirom da je on u sredu morao da se vrati nazad u Boston, mi smo to odradili u ponedeljak, nismo hteli da bude live, nego da ostane ovaj standardni termin, pa je baš bilo polemisanje da li da pustimo samo intervju, ne, ali ono, sve si već rekao, mislim, vi ste nam važni, postavite pitanja, šta god vas zanima, pucite, a mi ćemo malo da pričamo o tim ugovorima, ujedno da odgovaramo na pitanja i onda da uživate u koliko vanja, 2,5 sata. 2,5 sata malo čavrljanja sa Ilijom Krajinovićem. Inače, što se tiče ugovora, ja moram kažem, mene ono, bez teksta ostavio ugovor Aaron Donalda. Mislim, daleko od toga da on to ne zaslužuje, ali trenutno je najplaćeniji igrač koji nije quarterback u istoriji NFL-a. Kinta je ozbiljna, to je preko 30 miliona za igrača koji nije QB do pre 5 godina, ako se ne varam, najplaćeniji QB je bio tako oko 30, znači za 5 godina. Došli smo do toga da defanzivni tackle, mislim, jeste on najdominantniji igrač trenutno u futbolu možda ikada, ali znaš da je neko rekao nekom defanzivnom tacklu pre 20 godina da može da dogura do 30 milki po sezoni, mislim da bi mu se on samo... A ovo je maks pati za tu poziciju? Zbog ugovora, zbog CBA, on po poziciji on ne može više. Ja mislim da bi on dobio više da je tipa edge. Ja mislim da po ugovoru oni još mogu više godišnje, da je defensive tackle ovo limit bio. Da, ali ja prate sad, nema ni edge-a koji je blizu, iskreno. Da. Ko je najbliži, Von Miller? Pa mislim da je Von, možda Joey Bosa čak. Ili Bosa, da. Mislim, a opet je smešno, znači, nije ni blizu ovoga, ovo je baš zastrašujuće. I opet kapiram da je njegova priča bila... Mislim, ono, ja mogu da odem u penziju svake sekunde. Da, ali novo pečeni i mladoženja, jel te, šef ekipe je imao Lombardi trofej kao tortu na venčanju i cenim da želi još jedan trofej.
Pa da, a dobro, treba ti taj čovjek, pazi, za trofej. Siguran sam da je i Donaldu bilo onako, hoću još jedan prsten. Da. Imaju raščećenu sliku NFC-a, u principu dve ekipe mogu da im naprave problem. Tampa mislim da je ono najozbiljniji favorit da se tu umeša. Ovako, kad pogledaš rostere trenutno, mislim oni mogu da idu back to back u Super Bowl. Ta priča mi je realna skroz. Dakle, da ima smisla, dobio je pare. Takođe, ako smo kod Remsa, da kažem ugovor u Coopera Cupa. Jeste. Koji isto priča da ne želi da bude najplaćeniji hvatač, da želi samo da dobije tu neku sigurnost, taj long term ugovor, i dobio je, produžio je svoj ugovor, on je inače njihov igrač kao i Donald. I eto, lepo je videti da su Remsi, pored svih ovih trejdova za neke zvezde, konačno isplatili svoje dve zvezde koje su, ja mislim, lica franšize, ofanzivno i defanzivno. Jer ono, Donald je bukvalno defanzivni igrač, a Cooper Cup, koliko god on čutao, on je meni onako ofanzivni igrač Remsa, ono, konstantno je produktivno, te jedne godine kad se povredio nije igrao, to se osetilo, mislim da su Remsi tad najviše, ovaj, da se najviše pokazalo da je falilo je malo. A i videlo su limitacije Jared Goffa tada. Da. Cooper Cup onako malo vadi situaciju, njegov ugovor je lep, mislim, on je sad treći hvatač po zaradi godišnjoj u NFL-u trenutno, što je skroz okej. Okay. Ali ono što je fascinantno, oni su zapravo oslobodili prostor u budžetu za ovu godinu, zato što su tako restrukturirali ugovor da zapravo ti oslobođeš dodatna 3 miliona za ovu sezonu, kasnije ćeš plaćati više. Tih 95 miliona koliko će biti na 3 godine, ti zapravo plaćaš na početku 20% plaćaš od 25 inicijalnih miliona, ove godine oslobođeš prostor, ti sad jedno imaš još više para za ovu sezonu. Kasnije ćeš plaćati, ali i apropo odbrane potencijalne titule, baš su se lepo odigrali. Dobra strategija zapravo potpisivanja ugovora. Naravno, trebalo i igrači da pristanu na to, i deluje ono što si rekao, ajmo mi da osvojimo još jedan Super Bowl. A lova je velika, što i treba da bude, ali mi deluje da ekipa baš onako lepo organizovana, da kaže, idemo još jedno. Pri čemu, pazi, koje je to sad rasterećenje. Ti si osvojio već titulu, pogotovo za Stafforda, ja mislim da će za njega ovo tek da bude dobra sezona. E pa, za sve koji su na tom malo višem nivou, znaš, za Jalena Ramsey, koji je bio u finalu AFC-a sa raspalim Jacksonville, došao tu, igrali su ono, igraju play-off, ušli su jedan Super Bowl, Aaron Donald je bio uvek najbolji igrač, po mišljenjima mnogih, nije osvojio, Stafford cela karijera, Detroit, došao je ovde, evo, Cooper Cup, priča se ono, potencijalno jedan od najboljih hvatača, samo jedna sezona je bila onako jaka, Odell Beckham, naš, da, ono, inače, ispušena, rekli su da ga žele ponovo. Znam, ali gledaj, ispušena muštikla, bukvalno bio u Clevelandu. Jeste. Ništa nije gotovo učinio sin te prve sezone, kad je jedva prebacio 1000 yardi, konstantno povređen. Prošle godine kao, to je kraj. Dečko došao iza pola sezone, svaku tekmu ima touchdown, malo te ne u Super Bowlu ima touchdown. I mislim da je bilo bitno što se prvi put desilo da Odell Beckham nije bio onaj faktor koji remeti mir u kući. Naprotiv, on je ispao čak i čovek koji ih je, ne mogu kažem, spojio, ali koji je uradio tako dobre stvari u igri da je bio samo dodatak onoj dobroj priči. Da. I to je ispalo super, znači. Ja mislim da dugo već on nije taj koji remeti, ali u Clevelandu je toliko, nije štimalo u stvari, da je neko morao, znaš, da uperi prstom negde. I, reputacija. Znaš, i sad, ono, Baker, od Bakera ne znaš, a ovo što kažeš, znaš, njega prati taj bijega loš glas i onda je bilo, aha, mora da je on. Ali pogledaj ti Jarvisa Landry od Odella Beckhama, dok nisu došli u Cleveland, oni su predvodili ligu od kad su ušli po broju hvatanja i yardi. Za taj mali uzorak. I bili su jako produktivni, obojica bili na koleđu, dobri dojeli, znači uopšte nije bilo neke suete, neke priče. Mislim da su bili onako baš ok, ćute rade. Jednostavno sistem im nije lego i to je to. I sad ćemo vidjeti, ja iskreno mislim da će Landry da procveta u Saintsima, a ovaj baš, ako se vrati, ja mislim da se vraća u decembru, januaru, da ima šanse da ga Remsi potpišu, jer ono, back to back osvojiti tako, a da igraš samo u decembru, mislim da za njega može da bude dobra stvar, plus može da ostane tu u LA-u long term, jer sad može da dobije samo onu ugovor ovako, to je to, kao na godinu dana, na novu sezonu, mislim, dokaže da si se oporavi. Da, inače, evo, pita Juraj Safir da objasnimo kako je moguće da ne probijaju salary cap. Pa zapravo 20% Donaldovog tog ugovora, dakle 25 miliona prvog dijela ugovora se tek isplaćuje ove godine. 20% Cooper Cupovog 20 miliona ide na cap za 2022. Što znači da je zapravo sada će platiti 9 miliona
ukupno, a posle će platiti 36 miliona za tu sezonu. I onda ide ostatak ugovora. Dakle, u suštini, oni su rešili da danas plate manje, da plate mnogo više kasnije. Digli kredit. Digli kredit. Znaš, ti si odložio ratu. Kao, može manje rata ove sezone, a na one na godine da bude veća rata. Što automatski znači da one tamo godine su manje šanse da možeš da potpisuješ takve igrače. I tu ćeš imati problema sa kepom i morat ćeš da se oslobođeš drugih igrača. Da, ali to je taj prozor koji oni vide. Znaš, oni vide možda tako godinu, je, dve još da imaju priliku da budu glavni tim. I to je to, mislim. To je to. Slična priča sa Tampom. I oni su probali tako da održe roster koliko god je bilo moguće, kako bi u tri godine tri puta napali Super Bowl. Mislim da, i to je skroz realno. Da su im glavne zvezde potpisane do 2024. Tako da je to zapravo taj prozor od 2-3 godine gde su oni i Ramzija i Donalda i sad Cooper Cup i Matthew Stafford obezbedili. No, da, ali to je core ekipe. Ima još jedna stvar. Ramsi igraju na to da će većina, dakle, glavnih zvezda, to je zvezda zapravo, biti u dobrom fizičkom stanju. Jer, na primjer, njihov, kada pogledaš, veliki broj igrača zapravo ima ugovore koji su manje vredni od $1 miliona. I ti imaš zapravo mnogo igrača koji su ti super jeftini dok traje taj ugovor, ali primjer jeste, jedan od primjera koji su na Pro Football Talku na NBC-u je naveo primjer Stafforda. Ko je zamena za Stafforda? John Wolford, koji je plaćen $895.000 godišnje. Znaš, ali ako ti se povredi Stafford, da, pa bukvalno ideš na reputaciju. Stafford je poznat kao ono, Iron Man, koji on igra sve utakmice, šta, i prošle godine on bio ozleđen, ono, bolelo ga je ovo, ono, ali igrao. I on to radi tokom čitave karijere, mislim, uvijek je bio u Detroitu bez ofanzivne linije, tako da, znaš, postoje pozicije gde jednostavno nemaju zamenu. Znaš, ode Aaron Donald, ko će duđi umjesto njega i da napravi taj impact. Neće, ali računaš da će čovjek da igra svaku tako, kao i Jalen Ramsey. Ej, vidi, ovo je proračun. Kao i Cooper Cup, mislim. Izvini, proračun je rizik. Ti ideš na rizik, ali pratit ćemo povrede Ramsa, nadam se da ih neće biti. To je jedino što može zapravo da ih zaista poremeti u cijeloj priči. Ali oni su potpisali ekipu koja je osvojila zapravo. Ključni igrače koji su osvojili titulu su tu. I uz grupu igrača koji su slabo plaćeni, ali koji su ili talentovani ili će treneri da ih dovedu u situaciju da budu vrlo produktivni članovi te ekipe, imaju šansu da ponovno što su radili prošle godine. Prosto igra kompromisa. Kod njih je kompromis to što je rizik veći i što su manje plaćeni drugi igrači. To je to. Nadam se da smo uspeli da objasnimo zapravo koja je bila strategija. Da. Ajde malo još o vestima. Ima pitanja, ali doći ćemo do njih. Akeem Hicks je potpisao za Tampu. Mislim da je to onako baš jako potpisivanje. Jer, mislim, Tampa je već bila top 5 protiv igra trčanjem posljednje 3-4 godine, a sad je to još strašnije. Mislim, na Damo Kung Su je bio okej. Okay. Prošle godine mali pad u njegovoj karijeri što se statistike tiče, prošle godine nije imao, znači, ono, veliki broj sekova, ali opet za igrača koji igra tipa 50% snapova na defanzivnom tegu. Cela odbrana realno je bila slabija. Meni je to okej. Okay. Mislim, i dalje on iznad proseka run stopper i pass rusher, ali Akeem Hicks trenutno mislim da je bolji igrač i da može da napravi veće čudo za Tampu sada, uparen sa Vitom Veom. I vidjet ćemo šta će imati s polja, ali deluje mi da je to ono pravi potez i oni grade malo po malo. Dalje se radi intenzivno na potpisivanju i vraćanju Gronka. Da. Gronko je onako s pola gasa, ima skoro 900 yardi. Mislim da je to vrlo važno za Brady-a da ima, jer sad nemaju više ovaj Jay Howarda, tu je samo Brady. Mislim da im treba Gronk da se vrati i mislim da je i Gronk u interesu ako je se Brady vratio. Znaš, to su ipak ono sve već ortačke priče. Da. Pa i rekao je Brady, iskreno se nadam da će se Gronk vratiti. Nije rekao, znam da će se vratiti, ali se nada da će se vratiti. I tam, pa kada pogledaš, i dalje ima dosta dobru strukturu ekipe. Jason Pierre-Paul je jedino što je otišao kao slobodni agent, Jason Pierre-Paul, i trenutno je on u razgovorima sa Baltimore Ravensima zapravo. Da. Sa Ravensima je razgovor i kaže da je dobro prošao taj razgovor. I bilo još potpisivanja, i to je bilo danas. Dakle, kada pogledaš, Las Vegas završava svoj deo posla, tako da Hunter Renfrow ostaje u ekipi, doveli su, jel te, Adamsa, Davante Adams je stigao, trener je zanimljiv intervju uči dao Davante Adams, baš je svašta pričao i rekao da je zapravo njegova odluka da napusti Green Bay Packers, inače Renfrow, samo da napomenu, $32 miliona na dve godine, 21 milion za garantovan. Renfrow koji ima stvarno dobru sezonu i mislim da je to logično. Jeste, da. Pa dobro, oni gledaju da zadrže oruž. I Waller će gledati da dobije novi ugovor, da li sad odmah ili dalje. I ima smisla da i njega plati, jako nije igrao prošlu godinu, jer je Waller bio tu 1000 yardi konstanta. Da. I pa prošle godine, zahvaljujući njegove povrede, vidio si da ti je Renfrow
potencijalna konstanta i onda imaš Devonta Adamsa, znači to su 3000 yardi. Suludo je, kakav oni imaju korpus hvatača, pri čemu Adams koji, jel te, radi već je sada, on stalno hvali quarterbacka, on stalno govori o tome da zapravo, deluje zapravo da je Las Vegas, inače, Green Bay Packersi su prema njegovom priznanju ponudili više novca nego Las Vegas Raidersi. Ali dobro, to yes. smo sve znali, postoji Daš. Taj onaj faktor nesigurnosti, verovatno i zasićenje. Rekao, izvini, da je u razgovoru sa Aaronom Rodgersom, pitao Rodgersa šta su tvoji planovi za budućnost i Rodgers mu rekao normalno. 1 do 2 godine i to je to i otprilike poruka je bila vodi računa o sebi. Pa da, znaš kako, opet iz ugla Devonta Adamsa, mislim da ne završiš kao Calvin Jones. Tako je. Da potpišeš ugovor, da budeš najplaćeniji i da isčamiš u timu koji će se raspasti. To nije, znaš, u sredini koja je ono, Detroit. Ovde ima, on je pričao, ima više razloga, bliže mu je porodica mu iz Kalifornije, mogu da dođu na utakmicu u Las Vegas, veći je grad, bolja sredina malo za njegovu porodicu, opet Derek Carr malo i njihovo prijateljstvo. Najbolji prijatelj. I onda sad pogledaš tu promenu ofenzivne filozofije, jer sada sa McDanielsom, Darren Waller bi mogao da postane Gron, Hunter Renfrow bi mogao da ima produktivno svesa Velker ili Juliana Edelmana i imaš s polja hvatača koji takođe može da bude jako produktivan. Znači on je u svom sistemu već imao jako trčanje i imao je tight enda i slota izraženog i imao je, da kažemo, ono, najbolje hvatača koji je s polja. Tako da to je sve dobro za Raiders i mislim da će i Waller potpisati. A što se tiče ugovora, mislim da za Davante Adamsa Nevada kao država nema dodatnu taksu. Da. Tako da je to njemu maltene nivelisano svakako. Da, ali inače i on je rekao da ne želi da, baš ovo što si Tim Iksa napomenuo, rekao je da želi da ga bude zapamćen, da želi dobru karijeru, da njemu nije dovoljno samo da je igrao u nekoj ekipi i da su imali neku šansu. Ne, želi zaista, spominjuje Jerry Rice-a u tom razgovoru, da bi došao do tog nivoa, zaista će morati i mnogo ozbiljno da igra, on je fizički sjajno pripremljen, ali generalno nisam siguran baš da su ovo svega sredstva dobar izbor iz te perspektive, koliko god on se kleo Dereka Kara i imam tu malo znak pitanja. Derek Carr protiv Aarona Rodgersa, porediti ih, meni to nekako nemoguće, ali okej. Okay. A dobro, ima i strana gde on zapravo kao, ima i priče, Aaron Rodgers je napravio Davante Adams. Okej, okay, ajde pa vidimo dobro. Da li je tako zapravo. I ovo je njegova prilika da se pokaže, mogu ja i sa Derek Carrom. Ima je u tome istine, okej. Okay. Loši potrebek da budem isto dominantan. Bio on dobar i sa Carrom na koledžu. Mislim, i opet ide u neku situaciju koja njemu odgovara. Biće to, biće to okej, okay, po nekom mišljenju. Od drugih ugovora, a mislim da smo sve pokrili prethodno, ovo su kao najveći. Pa da, pa da jesu, ali moram spomenemo ovo stvar za Deshaun Watson i što je ovaj članak New York Timesa koji je na kraju, New York Times izbacio članak, nisam siguran ko je zapravo napisao, pronaću da je za, u rasponu od 17 meseci bilo ipak 66 žena. Da, da, to, to je pročit. Stvarno jezivo. I ne samo to. Nego da se većina nije odvijala u salonima, da. Nego na privatnim lokacijama koje su finansirali Houston Texansi. Stravično. I ti se pobuniš protiv Houston Texansa, znači kako su ga uhvatili, da ne lajem, ali znate na što misli. Čvrsto. Znate na što misli, to je to. Čvrsto za gušu. Jao. Pa kao. Ništa dešava ne pamet u glavu sledeći put. Da, i čudno bi čudo baš kad je potpisao za nekog drugu, odjedno mi sve isplivalo. Pa, i, no, eto, slučajno se saznalo baš u ovom trenutku. Nećeš za nas. Pa nećeš ni za njih. Pa da, a pritom je dobio ugovor, ako to sve bude važilo na kraju 5 godina, 230 miliona. Sve za garantovan, to je razbilo tržište za quarterbacka je. I da. Mnogi vlasnici ne mogu sad da smisle Jimmy Haslama, vlasnika Brownsa, zbog ovoga. Jer ovo je njima sad poremetilo problem. Sad Baltimore Ravens sa Lamarom. Realno moraju isto to ponude. Zašto? Prvo Lamar ima MVP nagradu, drugo van terena je... Kirk Cousins, sve je krenulo od Kirka Cousinsa, yes. Nemoj da zaboriš, on je uveo NBA i ugovore zapravo u NFL. On je taj koji je tražio da mu se garantuje kompletan novac. Šta god učinio, ja hoću da budem plaćen tu količinu novca. Yes. Ovo je samo prevozišlo jedno novi nivo. Tako je, ali vidi, to su ti kockice koje se slažu. Tad smo pričali o Kirku Cousinsu, sećam se kad je potpisao taj ugovor da je o to nešto što menja zapravo i ligu, suštinski menja ligu i to se ne vidi odmah na prvi pogled, ali evo, došlo jedno vreme za nove ugovore, menadžer je došao, agent i rekao je vidi, ovo morate da zagarantujete. A pošto je teško, zaista teško naći takvog quarterbacka, za kog veruješ da je Deshaun Watson,
ti si spreman da platiš. Problem... E, ali sad se postavlja ono drugo pitanje. Evo imamo baš Bojan Markov pitao ovde koje su šanse da se sad Baker vrati. Jer maš ono, dobro mislim, pitanje. Taj boss, most je do dobro nekle pitanje. Spaljen. Deshaun Watson, ja mislim da će NFL suspendovati Watsona na godinu dana. Vidjet ću što... Da, ali ne, naš... ovaj pritisak i PR koji NFL-u ne treba, oni će morati njega suspenduju zbog javnog mišljenja na celu godinu. Ja verujem da ovo nije isplivalo, bilo bi ok, 8 utakmica, 6 možda i to je to. Ovo sad sa ovim, on će sigurno biti suspendan celu godinu. Ali ko zna, Vanja, to su stvari koje ne možemo da znamo. Uvijek je to ono, lično Gudel šta će da odluči, znaš, njemu može da bude. On, koliko ja vidim, nema nikakav problem sa Watsonom. Ne deluje mi ono kao... Pa izvini, Brownsi su stali iza njega. Da. 24 tužbe, Cleveland Brownsi su rekli, sorry, mi stojimo u svog čoveka. Da, ono stoji u svog čoveka, nema uopšte diskusije. Šta god da se desi, njima se sad isplati da zadrže Bakera. Mislim, jer i da ga ne zadrže, platit će mu. Tako je. Ono, bolje da igra, da imaju neke šanse za playoff, šta znam. Ali zato, pazi, zato taj ugovor menja mnogo toga, zato što sad mi, da li ti ovo može da poništi ugovor, da li ti može da dođeš do toga da je ovde, neću reći acted in bad faith, ali da nešto postoji u klauzuri i vidi, ovaj sad ide na sud, to mora da zatim bude poništenje ugovora. To ne znam kako je strukturirano, ne znam šta su učinili, ali ukoliko je pritisak sada na Cleveland Brownsima da po svaku cenu imaju čoveka koga treba da plati 230 miliona dolara, to je money talks, nažalost. Što je najtužnije, niko ne priča o tim ženama, niko ne priča o tim ljudima. Upravo to. Mi ne znamo šta se desilo tačno, to su na sudu da kaže nevin dok se ne dokaže suprotno, ali opet postoji neka osnovana sumnja, ukoliko postoji trebalo bi da ide na sud. I sad šta ćemo s tim ljudima, šta ćemo s tom celom situacijom, nemam pojma, ali ako gledamo biznis, oni neće odustati toga da ga dovedu tamo. Ne da ga dovedu, nego on zaista bude na kraju igrao. Što ti opet paradoks, čekaj, ponašanje, koliko ljudi je dobijalo otkaze zato što se desilo nešto neprimereno. I treba da dobije otkaze, ako si jedin čoveče radio nešto što je na tom nivou, žao mi je. Ali vidi, sad pričamo o biznisu, samo biznis analiza, poslovna analiza. Da. I ovo, i evo sad komentar, čemu služi salary cap kad se stalno povećava. Povećava se i da, postoji inflacija, ali nije samo pitanje inflacije. Ne možete da dovedete koga god hoćete. Ljudi, i dalje ne možete. Zašto? Koliko god da povećate salary cap, neko dobije još više novca. I verujte, malo pre smo mogli da čujemo, LA Ramsi su platili nekolicinu zvezda mnogo para. Ostali rade za manje od milion dolara godišnje. Sorry, 30 igrača ima manje od milion dolara godišnje. Nije da su se svi obogatili. Imate mnogo tih priča, jer tih milion, to će da nestane. Drugari, rođaci, studentski krediti ili koji god, milion dolara nestane. Znači, tih, još to nije milion dolara da vi dobijete na kraju. U državi, još u LA Ramsima. Kalifornija. U LA Ramsima, sa kalifornijskim porezima. O, ako ti ostane 400.000, bit ćeš srećen. A onda tu djeluju, o, 400.000, ljudi. To će da nestane ovako. Pri čemu ti momci, pitanje je kakvu karijeru mogu da grade posle toga. Koliko slučajeva imaš da su to na kraju bili propali životi. Nažalost, zato je pritisak ogroman. Da se ne povrediš, da odigraš najbolje, baš je drugačije. A salary cap, koliko god da raste, uvijek će neki quarterback da dođe da kaže ja hoću više. Pa da. I oni pokupe najveći deo salary cap. Realno. Ovo što si ti lepo rekao, izvini me, meni drago da je Donald dobio te pare. Jer to znači da još neko može osim quarterbackova da dobije lovu. Pa ne samo ovo, mislim i za hvatače ove godine isto. Sve preko 25 milki. Meni je to onako baš... Taj Ricky i Davante. Wow. Da. Baš sam ne pomera stržiti. Ti si Srki u pravu za Kazinca, sigurno. Nego samo ovaj skok od 86 miliona 3 godine na 235. To je nastavak te priče. Samo hoću da kažem kako ti jedan ugovor na izgled nevažan i nevažan je zapravo big deal, jer Kirk Cousins nije, ne možemo reći da baš poremetio sada celu ligu svojim ugovorom u smislu njegove igre, pa odjednom Minnesota je ne znam šta postigla, ali on suštinski postavio temelje za nešto što se sad događa. I sad samo čekaj da vidiš kada dođe sutra Donald i kaže ja hoću ga za garantnih mojih 95 miliona. NPR. Pa? Ne, dolaze igrače koji će tražiti dosta para, evo Nick Bosa sledeće koji će da robi banku, mislim ako neće Fortinari se ga plate neko će tako premium rusher, ja mislim da će isto se pričati oko 30 milika, da će biti najplaćeniji u stvari na svojoj poziciji na edge rusheru. Ajde da odgovorimo, Nikoli Vulović, on pita da li Darnell Mooney može da bude broj 1 hvatač Bersa, jer trenutno deluje da je jedini kršteni hvatač u Bersima i mogu
PS danas sam video u školi gospodina sa Lab 76 majicom. To je veliki neki gospodin. Opet si upisao školu. Ili sam ja, sam to ja ili neko koji imao Lab 76 majicu. Čekaj, to je sada glavno da. Pitanje. Pošto Srki vole da pohađa škole. Ja imam tri indeksa imam. Znam. I nisam se ispisao ni sa jednog faksa. Koliko li srednje škole? To sam završio, to imam dokaz. Za ja. 4 godine. Nemoj, samo budeš otkačen i profesor. Ne, ba, vidi, otkačen sam svakako, samo nisam profesor. Rock'n'roll škola. Rock'n'roll, dođite u rock'n'roll školu, bit će tu i bolj. E, možda predaješ o kepu naš, da. Tepologi. Da, ali da odgovorimo čoveku. Darnell Mooney jeste broj, ja. Hvatač i Darnell Mooney je prava vertikalna pretnja i eto, prošle godine se nisu poklopile sve kockice za njega, ali se videlo da je to taj potencijal i on je onako, plafon bi mu bio da bude Deshaun Jackson. Sad, mnogo toga treba da se poklopi da bi on bio da Sean Jackson. Brzino je tu, on je 4-3, legit, jako dobro reaguje na loptu. Međutim, ono što je Deshaun Jackson imao, jel te, kvotrbeka koje može da baci, ofanzivnu liniju koja je tad bila brutalna i dobru igru trčanjem. Chicago bi mogao da ima sve to. Mislim, Fields ima snažnu ruku i moglo bi to da profunkcioniš, ali ako je samo Mooney pretnja, onda će svi da se povuku, on igra u prevent protiv Chicago i nema ništa od ni vertikalno. Mora da ima dosta toga u toj igri do 30 yardi da bi on bio produktivan na tim dodavanjima preko 50. Ali da je najbolje, najbolje. Ja ne znam šta je drugo ispod njega u Chicago trenutno. Mislim, to su sve momci koji tek treba da se dokazuju. On je bar nešto dokazao prošle godine. Mislim, imao skilla. Meni se sviđa Mooney. Da. Tako da to je odgovor na to pitanje. Pitaju nas za predikcije Superbola. Ali sad odmah u 5 sekundi. A dobro, ja bih volao Tampa zbog Toma i s druge strane povi najjači u AFC kako zove Ravensi iz Baltimora. Kako mi radu. Naša godina, ja. Nemoguće da je zaboravio nešto kao šta priča. Chargers i Ramsey. Ovo je na vlakuša. Kako? Chargers i Ramsey. Chargers i, ja, Ramsey Jetsi. Možda, što da je. Ne, vidi, pa da. Ne, ja stvarno mislim to. Tampa, ne znam da mogu da prodali će opet da bude štucanje neko usput, ali djeluje mi da Ramsi mogu i stavio bih s druge strane Denver Broncose. Pa da. Ko zna šta će biti na tom zapadu? Ali mi opet imamo 8 tight-endova, tako da... Branite vi trčali. Ceo dan. Čelik Zenica. Čelik Zenica lepo kaže. Karolina i Jetsi. Pa da. I kaže, Miksa još će tebi dati da odneseš ključeve. Da, da. Teško bi ti palo, ja verujem. Do Barcelona. Tetki samo leg da odnesu. Da. Samo da se pohvalim, pred prilike 7-8 meseci, gledali smo mi knjige. Knjige su vrh svaka preporuka. Knjige... Rossi, vjerojatno. Ne, Rossi, ako je pre 7-8 meseci, pretpostavljam da je to... A ja sam da deke... razume 7-8 minuta. Pre 8 meseci. Alin Hajdarević, stiglo u Nemačku. Strava. Hvala. E, čekajte, stiže sad prevod dinastije. Počeli smo da prevodimo dinastiju. Prva knjiga je prevedena o NFL-u, novim prostorima. Ljudi, pa pomeramo granice. Izdali smo prvu monografiju o jednom motociklisti. Izdali smo... dve knjige Dejana Potkonjaka, preveli Kimi Raikkonen, nije prvi o vozaču Formula 1, ali prva nije o Moto Grand Prix knjiga i Mali princ, ja mislim da je iz Pančeva izdao prvi knjigu, autobiografiju Rossi, ovo je prva monografija o MotoGP vozaču. Čekaj, stani, gledajte ovo. Ne, ovo je... Daj, otvori, ožeži. Čekajte da vidite, a samo zamislite kada izađe prva ovakva monografija za pokaži NFL. Pokaži kutiju. Jer smo, aha, da, dobro. Unboxing, to jest nije unboxing, ali nešto slično. Tararara, Valentino Rossi, sve njegove trke. Inače, pozdrav Patreonima, patreon.com kroz Infinity Lighthouse. Top imate u linku. Podrška svaka znači i nije šala. Zaista nam omogućuje da radimo ovakve stvari. Tako da znate koliko smo ozbiljni. Kutiju smo sami dizajnirali i osmislili. Naš dragi kolega Nikola Brđević je dizajnirao. Inače, znaš da smo mi u Rossijevoj ekipi, pošto smo im poklonili knjigu, njemu smo dali jednu, da mu bude u ličnoj biblioteci. Ne, nikakvi potpisi, fotke ne treba. Samo da znamo da Rossi ima knjigu prevedenu na srpski jezik kod sebe negde u biblioteci. I drugu smo dali ekipi, kažu, imate RS manjka, promašili ste u štampi. Kažem, neko od nas radi transkripcija, tako da to mora po pravilima lingvistike. Ali ovako izgleda knjiga. 340 strana u boji i super smo ponosni na celu knjigu.
na sve što smo uradili. Ima kilogram i 800 inače. Evo, prva pobjeda. Ho, ho, prva pobjeda. Pa onda ako Honda, vas dete nervira, RC211V i tako dalje. Ima svega, evo još malo, još dominantniji 2005. godine. To smo objavili. To je vaš Infinity Lighthouse. A ovde je spisak svih Patreona koji su nam dali dozvolu da im odštampom imena. Tako da su pokrovitelji Infinity Lighthouse-a u knjizi. I možda deluje kao, ne znam, sitnica, ja mislim da nije sitnica, da je velika stvar. E sad, samo da smislimo koju ćemo monografiju u NFL-u dobijemo. Pa onda kada stignu knjige, kažete, what? Tako da znate. Eto, izvinjam se. Dallas Cowboys. Dallas Cowboys. Šta s njima? Njihova monografija. Njihova monografija? Može, ne, ne. Koje go, ali mislim da krenemo od ovih, kako se zovu, Baltimore Ravens. kratka istorija, ali upitačna. Da, teška pitanja, Boka audio me upravo oborio kada će majice 99 yardi. Jesmo probali sinoć kroj za majice? Pa, probao je Vanja naš model. Naš foto model. Da. Ovaj, evo viš kako je ova majica, viš da je rukav na ovoj majici koju sad nosim. Da, vidim. E, to ja volim. Dobro, moram da... Ja kad je rukav tamo dole do lakta, ja izgorim. Ali nije do lakta, centimetar je duži. Pa, to je tačno da se presavio, ne mogu ja da savijam rukave. Ja bih ovo... Ljudi, šta više volite? Evo da vas pitam, brate. Je više volite rukave ovako? Sad ću. Na pola ili rukave da budu do lakta? Ili tu blizu lakta? Ali nije blizu lakta uopšte, to se utripova. Nisam. Do pola bicepsa. Nije do pola, yes. Ovo do pola. Što sad nije, ima? To je malo iznad. Do, bukvalno je do pola. Evo ga model. Stiže. Al ne ja. Bolje da ne vidite ovo što mi vidimo. Parental advisory. Eksplicitne. Scene. Pa da li vam je ovo predugačak rukav? Čekaj. Naravno, neće pisati disciplina. A to su, to je isti, jel te? Ja ne mogu to blura. Je li ovo u redu ili nije? E, sad ću da obučem našu majicu koju već imamo. Vanja, ali je brzno okidač. Gde su pare? Gde je se? Kliknite like, ajmo neka donacija za oskidanje. Pa nisu videli. Jel treba se skinuti za donaciju? Treba se slikati za kameru. Za donaciju. I ovo je, ovako su skraćeni rukavi. I sad, ko je bolji? Bojan Pejković kaže, welcome to svetioničar početnik. To, Bojane! Eto, dobio sam. To, dobio sam donaciju za skidanje. To se trebali da snimimo, naša. E, kaže, Mik se je upravo predugačak i rukav. Predugačak i rukav. Builders, okej. Daj majicu. Mora da se vidi biceps. Pa kod Mikse, Boga, šta god obuče, vidit će se i kod njega i kod Vanje. Ne, evo, mislim, ne znam, ja, to sve zavisi sad od ljudi. Ja, kad je, na primjer, ovako malo toplije, znači jedino zimi mogu da nosim i malo duži rukav, ali ovako mi stvarno smeta. Plus... Dobro, razumeo sam. Dakle, nema oversized majci, nego klasične sportske. Pa ja mislim da je ta majica skroz okej. Okay. Topina. Mislim, ovaj materijal, koja je razlika, ljudi? Razlika u materijalu, ovaj materijal majica sa dužim rukavima je malo jači. Jeste, to je više pamuka. Kvalitetnije, tako je više pamuka i s te strane je bolje. Srkivo skidanje za Patreon. Da, sad sam teo kažem. Koderi, join i uđe u Patreon. Pravimo modnu reviju. Evo pa kao. Evo, dobio si 250. Opa, evo za Srke, za majicu. Danas kad mi neko pita šta si radio za 2 evra, sam se preslačio u podcastu. Čime se vi, deco, bavite? Nadam se da moja mama večeras nije sa nama. Evo, niste pogrešili podcast. Niste pogrešili. Evo, ljudi, ćemo da pustimo ljudi da uživaju u razgovoru koji ste imali. E, pa da. Evo, možete da pucate, da, možete da pucate još nekih 5 minuta za pitanje i onda puštamo intervju. I, mislim, mi se nećemo vraćati nakon toga. Ideja je da intervju ode u etar i to je to, da to je kraj. Da trebamo možda da pustimo da ide odvojeno potpuno intervju, a emisija za večeras da bude ili... Pa to je ono što smo razmišljali, znaš, šta, kako, ovako je jedan link i to je to. To znaš, je to. Intervju sa Ilijom samo kreće lepo, ovako, u time kodovima pogledajte i to je to. Pa da. Bolje napravite NFL kacigu 90. Ej, kako?
Čekaj. E, polako. Evo je ovde, pored Brady-a, peti od Skaciga, 99 yardi fali, jel te logo, ali... Polako. Polako. Biće. Mora malo. Bar je usvojen logotip. Da. Ne znam za kako bi zagrmeo crveni ovde na ovom mjestu, 99 yardi. Crveni ne, sa... Ne, ne, crvena pozadina i onda u negativu da ide srebro. Ne, ne, Kacigu. Ne, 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 crvene Kaciga misliš? Ne, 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 to ti kažem, ali crveni krug i onda isečeno samo da se srebro vidi. Vidjet ćemo. Drugari, ma kako god, kaže OnlyFans 99 yard. Ele, eto, imate još 4 minuta, postavite ljudi pitanja, zabavite se šta god. Šta mislite o Sjetlu, koliko će trajati rebuild? Pa s obzirom da je divizija krcata i da što Vanja reče prozor Ramsa 2-3 godine, pa iskreno prozor 49ersa isto 2-3 godine, s tim što imaju mladu kvotrbeka i oni su isto sklepani da traju još neko vreme. Njihovi igrači su mnogo više njihovi igrači nego igrači Ramsa, tako da oni tek imaju benefite ako ih produže. A i verujem da će uraditi sa većinom ovih zvezda. Jer ako je kvotrbek na ruki ugovoru bio prošle godine i računa sledeće 2-3 da će zarađuje neku bedu, onda ima para i za Bosu, i za Samuela, i za Kitla, i za Juščeka, i za Warnera, i da ne idem Bić na vali. Mislim, svi su plaćeni, manje više, to samo može da potraje. I onda naš, Arizona, ajde da njih ne računam, ali opet su bolje od Seattle u sledećih godinu, dve. Mogu da ti uprostim ugovor. Kad Seattle nađe novog franšiznog quarterbacka, onda će moći da se bore za playoff i za ovo. Dok ne nađu franšiznog quarterbacka, Seattle će biti neka na prosek ekipa. Je... Oni mogu da budu Denver od Peytona Manninga, eto, to je ta neka priča. Znači, pa posle Peytona Manninga, Denver je uvek bio tu negde, dobio ni neke tekme nikad playoff. Da. To je, ja mislim, priča i Seattle. Vidi, apropo tvoj komentara, Kim Hicks baš sada kada je prelazio iz Bersa i rekao da je zapravo on bio razmažen čovek. Zašto? Zato što je imao priliku da igra sa Drewom Breesom najpre, pa potom sa Tomom Bradyem i pre nego što otišao u Chicago i nije znao zapravo koliko je dobro imati takve quarterbackove u svojoj ekipi. I pokazatelj koliko quarterback na kraju dana, zašto je plaćen? Pa nije plaćen samo zato što je on poznata ličnost. Quarterback zaista je ta kritična osoba. Na kraju dana se svede se na to, ako nemaš quarterbacka koji može da završi svoj deo posla, sve ostalo vrlo teško može te dovede do titule. Može da te dovede daleko, ali do titule baš teško. Najvažnija pozicija u bilo kom sportu, pozicija quarterbacka. Prosto to je tako. I to, apropo ovoga što si prokomentarisao, Hicks koji je čovjek i sa New Orleansom i sa New Englandom zaista imao super početak karijere. Da. Dobro individualno, dobro. Dobro, ali samo u Chicagu. Ali bio boljim timom. Pa da, to je point od cele priče. Super Bowl i Senki Colt Saints. Spazi ovo pitanje. Da. Alena Hajdarević kaže, koja je od malih franšiza Jetsi, Detroit, Jacksonville radi najbolje po vama? Jetsi uopšte nisu mala franšiza, ljudi. Jetsi su samo raspadli posle... Su raspadnuta franšiza. 10 godina, ili da zaokružimo možda malo više, ali pre tog, mislim, i 2009. 10. da su bili u finalu konferencije. Šta je definicija? Jetsi su jedna velika franšiza u velikom gradu i New York je podeljen između Giantsa i Jetsa. Nije to uopšte kao... Jacksonville je druga priča. Jacksonville je i mlada franšiza, Detroit je stara franšiza, ali se radi jako loše, tako da ko radi najbolje od njih, ja bih rekao Jetsi, zato što su imali ono, ipak najviše uspeha, jako i uzorak već. I mislim i sad mi deluje da Jetsi skroz ok rade. Biće mnogo bolje nego neki timovi koji su, mislim da će biti bolji od Detroita i od Jacksona, osim ako Dagi P baš da za godinu dana ne napravi čudo. Ne, mislim da si lepo rekao, to što su se Jetsi raspali, raspadaju već duži vremenski period, ne znači, ljudi, možda nismo uspeli dovoljno dobro da prinesemo informaciju, mi se ne šalimo kada kažemo da je neko otišao u New York. Ljudi, samo zamislite tu scenu, to je megalopolis, jedan od glavnih gradova planete Zemlje i vi imate tržište medijsko Sjedinjenih američkih država, koje je jedno od najrazvijenijih, najbogatijih, ali istovremeno i najagresivnijih. I Filadelfija vam je, na primjer, možda najekstremnija po pitanju ljubavi i mržnje. Ujutro te volim, popodne te mrzim, zavisi šta se desi u međuvremenu, ali New York će vas rasklopiti. New Yorkski mediji. To je strašno, to je strava i užas, to treba preživjeti, zaista psihološki treba preživjeti. Od vas mogu da naprave najveću zvezdu na planeti Zemlji, ali kako će vas pocepati, bukvalno uništiti, ako imate lošu utakmicu, to je strašno. Tako da Jetsi su velika franšiza, lepo si rekao, ali mislim da apropo ovoga da lepo rade u ovom trenutku, makar mi deluje da smo složili kockice. Dosta je talenta sada.
za razliku od prethodnih godina. Da, da, ja mislim da imaju najtalentovaniji roster kad porediš ove tri ekipe. Da, mislim da Detroit, M što loše radi, M što ima loš roster već godinama. To je problem Detroit. Da, Detroit, baš. Jacksonville je tu i tamo imao dobar roster, ali vide se kako rade, pa ono, ništa se nije desilo. Ali okej, okay, i oni idu onako malim koracima. I ko je po vama bio najbolji cornerback koji je bio broj 2 u svojoj ekipi, pita Vojislav Andrić. Ja sad ne znam da li je za prošlu godinu ili generalno. Pa moja mislim na prošlu godinu. Pa ja bih rekao, ako gledam dvojicu, ako gledam tandem, ovaj koji me najviše zaprepastio i iznenadio, to je Rasul Douglas, pošto sam baš bio u šoku koliko je bio loš pre i onda je prošle godine. Znaš, došao čovjek, ja sam corner broj 2 i bam. Mislim, ali, svega je bilo, imao ono interception za pobedu. Čekaj, protiv Arizone, to da, se sećam jer sam vikao Rasul Douglas, znam da je bilo šašavo, ali... Za pobedu tu, pa koliko još interceptiona, pa koliko pass deflection obaranja, svega je bilo. Mislim, ako računam kao broj 2... Ne, Vojislav kaže all time. All time? Uf, pa tu onda... To je baš napet. Brr. Mislim, onda već moraš da vidiš ko je broj 1, ko je broj 2, jer mnogo puta je bilo... dvojica ubica, pa ono, sad ti mora proceniš koje broje. Jer gledaj, Rivis i Cromarty su igrali zajedno u jednom trenutku, da, gde je Rivis bio najbolji korner liga, Cromarty dominirao da. Onako malo krupnije hvatače na drugi način. Ok, ako je Cromarty bio broj 2, mogu da kažem da je bio Rivis on. Rivis Island. Asante Samuel je u jednom trenutku bio broj 2 i on je meni onako na osjećaj totalni drugi tip. Cem Bailey u kasnim godinama je bio broj 2. A Lord Wook je bio broj 1 u Denveru i sve to. Pa da, ali kad je malo ostario više nije bio toliko broja, pa Chris Harris Jr. imao jedan od najboljih sezona kada su oni osvojili Super Bowl, da nije dozvolio touchdown, a nije bio, a Kip Talib je bio prvi corner, mogu da kažem da je on bio drugi, takođe bio jako dobar, pa pogledaj sezonu pre par godina gde je Marcus Peters i Marlon Humphrey su baš igrali, bo ovaj imao intersepšone, imao je 3 pick 6-a, imao jedan sa Remse, pa su ga tradili u Baltimore, pa je protiv Seattle-a prvoj tekmi imao pick 6 i još jednom imao u toj sezoni, a Marlon Humphrey imao 7-8 iznuđenih, isforsiranih fumblova, što je ono posle Tillmana takođe meni onako wow, pa eto i Peanut Tillman, yes, koji je bio institucija za isforsirane fumblove. Po njemu mnogi linebackeri i corneri danas idu pesnicom. Ne na tackle, nego ulaze pesnicom prvo na loptu, pa onda, mislim, čovek koji je bio drugi cornera pomerio je granice i tako dalje i tako dalje. Mislim, ima ih stvarno milion. Ono, koje, da kažeš broj 1, broj 2. Jer često se dešava da filozofija timova jeste da spoje dva dobra cornera. Ne uspevaju svi uvek, ali a kada uspeju, to je baš brutalno. Apropo pitanja, spominješ Taliba i Petersa, opet Ramsey, kada oni su Super Bowlu izgubili, na primjer, iako su dozvolili samo 13 poena, s druge strane si imao New England koji je dozvolio 3 poena, na primjer, ali tu sad opet kombinacija više safety-a, ta cela defanziva koju je postavio Bill Belichick, na primjer, a to je, ne sad, šta je bitnije i da li su, da imaš takva cornerback ili kompletna odbrana da na kraju dana završi svoj deo posla? Da, pa sve je to usko povezano, znači corneri ga mnogo bolje kada brane 2 sekunde ili 3, pa da, kada je raš na visokom nivou. U Superbolu obično i jeste raš na visokom nivou. Mislim, ekipe koje dođu do Superbola funkcionišu svuda. I to je nekako pokazati. Ali stvarno isto je... J.C. Jackson isto je bio corner broj 2. Da. Sa Gilmora. I igra, ovo je bio MVP, ovo je igrao na jako visokom nivou. Tako da, baš ih ima mnogo. Evo pa, u godini kada je tek oformljen Legion of Boom, Richard Sherman je bio prvi corner, ali se nije selio, a on je Baron Maxwell, mislim da je bio drugi. Ta statistika te njegove prve godine je bila brutalna, jer on je 6-4 corner koji uvek na granici holdinga ili interferinsa, ali je baš ono igru prljavo i mnogo toga nije prolazilo. Kad je on bio tu, još preko toga Chancellor i Earl Thomas, mislim i u sredini Bobby Wagner, daj.
besmislen. Bukvalno besmislen, samo kad krećeš da to su Hall of Famer praktično. Dva kornera, ovaj 6-3, ovaj 6-4. Razumeš, ovaj, ova dvojica ubijaju kad udara i ovaj preko koji leti po terenu stiže sve. A da, pa de, vidi, meni, pa, meni taj Super Bowl ostao zaista onaj 53 u sećanju. Znaš, kad pogledaš braću McCourty, znaš, koje ne znam ni šta su jedno u suštini. Znaš, gledaš da. Ovo koji je zvanično safety, ovaj koji je, ne znam, neki cornerback, ne znam koja mu je funkcija. Šta ali, god treba. Šta god treba, bukvalno. I onaj moment, znaš, kad oni sprečavaju da te se postane touchdown za Ramse, na primjer, ti gledaš potpuno nemoguću igru u suštini. Pazi ali, ovo, dobro. Najbolji tandem hvatača u 21. veku. Uf. Pa dobro, odmah staviš Megatrona. Ali dobro, on nije imao drugog. Aha, misliš tandem, ne da spojimo dvojicu, nego koji je tandem bio najbolji. Čak nije ni tight end i hvatač, nego dva hvatača. I evo imamo ovde, piše... Randy Moss, Wes Welker, to je. Mislim, ta sezona je bila bez poraza na Super Bowl. Mislim, govori sama za sebe. Ja bih rekao i Torrey Holt, Isaac Bruce, Greatest Show on Turf. Marvin Harrison i ovaj, kako se zove, ko je igrao sa Peytonom? Marvin Harrison i... I čekaj. 87, Reggie Wayne. Reggie Wayne. Mislim da su njih dvojice. Da, njih dvojice isto ubice, bukvalno. Znači, kompletna dva hvatača. Još sa takođe, njim. Da. Na quarterbacku. Bilo je, mislim, stvarno je bilo dobrih hvatača. Ali dobar izbor ovo. Da. Upa, dobro i če ovaj, kako se zove, Ocho Cinco i Terrell Owens. Dobro, Sinci. Oni su bili ono... Da, ali nije to taj... Pazi, Terrell je bio baš mator kad je igrao tu, tako da mislim, to nije baš... Mislim, po imenima si u pravu, nema šta. Ali... Gledaj, svi ovi prethodni, Marvin i Reggie osvojili Super Bowl, Isaac i Holt osvojili Super Bowl, ovi imali najsavršeniju sezonu, izgubili u Super Bowl. Koji je bio ali... partner Demarisu Thomasu u Denveru sa Peytonom, kad Demario, isto Peyton... On je imao... Je Wes Welker bio? Ne, ili Decker. Deckera, Erika Deckera. Erik Decker? Mislim da je jasno. Da, da, a... To je bilo isto brutalno. Wes Welker je bio kad nisu osvojili Super Bowl, ali se on brzo povredio. On je došao te prve sezone, kad ih je Baltimore pa povredio. Pa prve sezone, prvi Super Bowl su izdominirali ono statistički Peyton, kad je bio da, MVP. Da, da, bili su play-offu i pre nego što su ušli. Da, znači, da. Oni su bili dobri prve godine, ali su bila 12. Tu su izgubili od Baltimora, 13. ih je očepio Seattle. Da. I onda su čekali malo i 15. 16. su osvojili. A da, to, evo, komentari su isto. Bre, i ovaj, Emmanuel Sanders igrao. E, jes. Emmanuel Sanders. No, kaže, ovako ćemo za 20 godina čelik Zenica spominjati AJ Browna i Devonta Smitha. Nije nemoguće. Pazi. Dobro, ne, sad ima brutalnih tandema. Vidi, ima. Pazi, Saintsi mogu da spoje tri tandema. Pa. Ako im legne. Oni bi mogli, znači ja sećam se prvi put kad su tri hvatača imala po 1000 yardi, to je bila Arizona kad je igrao Larry, Anquan Boldin i ovaj treći momak koji uvek zaboravim, posle otišao da igrao u Atlantu, on je bio u slotu. Kurt Warner je bio QB, sva trojica preko 1000 yardi, mislim Larry imao nestvarnu sezonu, Arizona ušla u playoff. Pa i sad ovde, ako se vrati Michael Thomas koji je poslednje sezone kad je igrao u Fulu, imao 1800 yardi i najviše hvatanje u istoriji NFL-a. Imaju Jarvisa Landrya koji je ono u slotu majstor da ima bukvalno preko ono 150 targeta i imaš Olavea koji je ono vertikalno prednjeno. Mislim, gledaj, on bi mogao na 20 hvatanja da ima već 1000 yard. Jer bi ono 50-ica James Wally da bunari. Tako da ono, može da se ponovi, to je na primjer jedan trio, a ima ih još, mislim, u ligi gde pogledao Hunter Renfro, Darren Waller i uzmeš Devonta Adamsa. Znači, sva trojica mogu da imaju 1000 yardi. A ćemo da spomenemo Tampu. Pa možemo, ali Godwin neće igrati verovatno početak sezona. Da. Ali Mike Evans i još Mike neko... Mike Evans i Chris Godwin koji su i bez Brady imali preko 1000 da. Yardi. Ali Godwin neće igrati od da, samog starta. Samo, to mi je onako samo malo apropo tandema. Ti imaš dva čoveka preko 1000 yardi. Allen Robinson, Cooper Kupp, mislim. Mike Williams, Keenan Allen. Dobro, da. To je 1000 yardi, već znamo, instant. Da, dobro, je vidio, zabavno. Mi smo sada imali u top 10 hvatača tandeme, već. O, čekaj, ovo veče se pretvara u ludilo. Vladimir Zraković, quarterback, running back, wide receiver, kaže, ja bih triple B, Big Ben, Bell, Brown. Ikada. Da se nisu raspali, kako je to mogla da bude ozbiljna sezona za Pittsburgh Steelers. Ja mislim da je sve ono što je sledilo godinama kasnije posledica da tog raspada sistema. Antonio Brown... kako je igrao u tom trenutku i Big Ben bio dobro. Antonio Brown ima pet vrhunskih sezona. Jeste. Šta je, mislim, i oni su uvijek imali nekog s druge strane.
to je ono što je bilo a dobro. A i Bijeli bi... igra u tom trenutku, znaš, to baš su bili, da. Mnogi su ozbiljne da, stvari. Ali nikad nije bilo dovoljno, to je najveći jest problem. E, ali hoćemo mi da pustimo ljudi pa, da čuju intervju, mislim da bi bilo sasvim u redu. U suprotnom smo otešli na neku potpuno desetu stranu. Mislim da je vreme. Da vidim pitanje, da, mislim da je to. Pa da. Koliko vidim. Dobro. Koliko vidim. Ili ćemo da glumimo da je. Ljudi, ono što sledi sada je snimak. Da znate, jer prosto vi ste i dalje u četu, ali mi nismo mogli druga... Da, ajde, dosta metiljanja, puštajte intervju Jura i Sajfe. Udrite like ako hoćete intervju. Šalim se, baš smo to krenuli da najavimo. Dakle, ovo su uradili, ova divna ekipa ljudi ovdje fenomenalno uradili na nevjerojatan intervju i ja moram da sa strane ovako pohvalim stvari koje se dešavaju, pošto su intervjui zaista nevjerojatni i tek šta su spremili Jimmy, Miksa i Vanja, ja mislim da ćete mnogo uživati i da ćete baš biti ponosni ekipu 99 yardi. Iskreno, ja sam potpuno raspamećen, nisam bio tu i sam ovako gledam i kao, ok, ovo je nevjerojatno šta ljudi radi, tako da ja, ono, šaljem ljubav ovoj trojici, iako Jimmy je negde, nije u Africi sigurno. Udari like. Da udarim Jimmy like. Jimmy Jordan. Bro. Šta, sam sebi. Da, evo ti like, Vanja. Ajmo ljudi, 86 lajkova, možemo mi to preko 100. I da kaže, gasi sve, puštaj film, jeste, kreće film, ali da znate, u chatu ste aktivni ili budite aktivni, ne znam, uživajte, znajte, bilo fenomenalno, ja se nadam da ćete biti srećni, zadovoljni, pazite se, udrite po stolu, ali pazite se, vodite i vozite računa jedni u drugima i naravno budite dobri, to je ono što je najvažnije, a ekipa će ovde nastaviti da priča o NFL-u, pa eto i američkom futbolu u Evropi, a mislim da ti je to divna ideja i super ideja, tako da. Drugari, Vanja, hoćeš jedan dvoplan, pa ćemo mi da glumimo da si ti ovde sa nama. Ćao svima. Ćao. Veliki pozdrav svim ljubiteljima američkog fudbala. Dobrodošli u novo izdanje 99 yardi. Dobrodošli u Infinity Lighthouse Studio. Kao što smo već rekli, u junu imamo jednu novu politiku. Napravili smo jedan novi plan da radimo intervjue sa ljudima koji su uspeli nešto da učine u američkom fudbalu i da slušamo malo njihove zanimljive životne priče. Zbog toga danas imamo jednog vrlo važnog gosta, osim Vanje i mene, s nama je Ilija Krajinović, momak koji bi vrlo lako mogao da postane velika zvezda Boston College. Pa da. Kako si? Evo, dobro. Ugrabio si malo vremena da dođeš da porazgovaramo. Na oduševljenje publike koja je poludila što smo imali Amerikanca prošli put, pa smo pričali sve vreme na engleskom, pa je bilo što na engleskom, ovo je srpski američki klub. Evo, možda je srpski, tu je čovjek. E, ali fan mi je zapravo rekao kao je Ilije tu u Srbiji kontaktira. Ja bukvalno 20 minuta nakon toga nađem na Instagramu, pusti poruku i onda logistika dok se desila, može tad, može, ja ne može, mi i onda sad, evo, se desilo. Pre je uživak problem, uvijek je pre problem. Dobro, čovječe bre, kako ne možeš dozvolu, bre. A ne, evo, položit ću, tamo ću položiti. Pa, realno. Tamo ću položiti i mnogo jeftinije i... Dobro, ajde ovako da se prvo predstaviš publici, ko te ne zna, mislim da ko se bavi američkim futbolom u Srbiji zna ko si, ali za sve ljubitelje NFL-a da kažemo da konačno, ono što svi pitaju, kad će neko naš na koleđ, kad će neko naš u NFL, evo ljudi, ovo nam je najbolja prilika, znači momak koji je počeo da se bavi američkim futbolom stiguo je do univerziteta koji spada u D1, u najjaču diviziju NCAA takmičenja, ako bude iskoristio svoje prilike, ako bude trenirao. Vrlo lako bi mogla se desiti. Da ga komentarišemo tamo na kanalima Sport kluba. Ajde prvo mi reci kako si počeo uopšte da se baviš sportom. Otko to? Pa, američkim futbolom. Ne, generalno sportom, pa onda i američkim futbolom. Od uvek sam bio, u smislu i mali... Uvek sam bio i nestašan i besan i veoma, veoma onako agresivan. Imao sam te momente gde sam morao to jednostavno da izvedem negde, da izbacim. I to je sve krenulo tako što sam, nesam si nekako i sport sam krenuo da treniram. Karate. Tačnije karate sa starim bratom, ali to je karate bilo. Tad sam bio još mali, mislim, šta je to. I onda sam ja to menjao hiljade sportova, znači i košarka i ovo i ono i vaterpolo. I onda sam se nekako pronašao sebe u vaterpolu, gde sam tu stvarno krenuo, ajde super, imam i građu i sve super. I stvarno sam bio dobar. Ali jednostavno tu je krenula situacija u klubu da se menja nešto, gde je došao jedan stariji
dečko kod nas koji je bio golman i on je malo onako zafrkavao. I ništa, tu jedan trening smo plivali i onda ispadne šmeker pred drugarima, uzmi i pogodi me loptom u glavu. Ja plivu, kogađujem, kao nešto kikoće. Ja rekao, dobro. A čekaj, koliko godina? Pa ne, ne znam koliko sam, ja sam možda imao 13-14 godina. Okay, okay. Šta, on je imao 16-17. I ovaj, i ništa, ja dođem do njega, u čemu je problem ovo, ono, mi tu krenemo da pričamo. Ništa, ja nastavim da plijem svoje, on me opet pogodio, dođem i razbijem u nos. I trener kaže, samo nemoj da se vraćaš na trener. Nemoj uopšte da se vraćaš. Rekao, super, važi, nikakav problem. I onda krenem na odbojku i na odbojci sam isto bio super. Tu sam i bio i vitak i skakao dobro i sve. Ove, situacija nije išla. I jednostavno i to sam batalio. I ovaj, onda me stari brat sa društvom tim s kojim je trenirao nagovorio, kaže, ajmo ljudi, hoćeš li više doći, ono, da probaš, znaš, trebaš nam. I onda sam došao i tako se krenulo što se tiče fudbala. Da, šta ti se najviše svidelo, eto, pošto si promenio više sportova, tipa, ja sam isto malo, eto, počeo isto karate, trenirao sam košarku, nakon toga, ne znam, kad sam došao da treniram američki fudbal, to neko zajedništvo, mnogo ljudi, ali nekako je najbolja timska energija, najbolji timski duh baš bio u američkom fudbalu. Bilo ono kao, ok, kao, jeste, ovo je cool. Jeste, to je bilo super. To što mi se svidelo kod američkog fudbala jeste da ja sam počeo na defanzivnom teklu. I to je super bilo i takav sam, takva mi je narav, jednostavno takav sam čovjek, gde sam ja uvek hteo da budem, a sad ću da te, ono, ti, znaš već šta. I uglavnom, pronašao sam se, rekao, to je to. Naravno, moje znanje tada, stensa i svega, ja i dalje imam pravi snimak, mislim, to, Bože me sačuje, ono. Da. To je baš onako, ne. Ali tako baš to, onako ne. Tako to obično ide ovde. Na ovim prostorima, mislim, evo, znam jer treniram klince, oni dođu, znaš, kao kadeti, mislim, flag, ajde, da otpišemo, da zaborimo. To prvi kontakt, prva kaciga, prva oprema i da. Sve nekako drugačije. Nijedan sport ne može baš da se objasni da je identičan kao američki fudbal, ni za stance, ni za prvi korak, ni za razmišljanje, ni za iniciranje kontakta. Znači, možeš ti da imaš segmente, ne znam, rvanja ovoga, onoga, ali zapravo ovde sve drugačije. I prvi put kad se susretneš u tim kasnim pubertetskim godinama, bude onako malo šok. I tu, mislim, većina otpadne, ko nastavi dalje, on je baš željen ili mu baš treba ventil. Jeste. I ovaj, to... Znaš kako, ja se tu pronašao i meni je super bilo, mislim, ja sam prvu utakmicu, prvi play, sam oborio nikad, nije uspio da pređe liniju, ovaj, liniju skrimidža. Rekao, ovi su idemo. Ja rekao, a šta sam ja uradio? Odmah gubitak za... Znači su oni meni rekli, kaže, na prvom playu, tvoj zadatak je samo naš, ako vidiš nekog gde trči, slobodno ga lupi glavom. Ja što sam radio, vidio nekog da trči, ja nisam ni loptu vidio, pazi, još sam nosim naočare, znaš. Nemam sočiva, meni sve mutno. Ja vidio neki baticu trči, ja sam se pomirio, bam, glavu, aj pao dole. Ko je? Ja kao, što sam uradio, znaš, ono, šta se desilo? Mislim, moje znanje je američkog futbola tada, znaš. I, ovaj, i onda sam ja polako krenuo da shvatam kako to ide. Ovaj, ali mislim da sad imam znanje... Da imam znanje ovo koje imam sada, da sam imao onda, to bi bilo... E, reci mi koliko, znači, kada si počeo da se baviš američkim fudbalom, koliko je to trajalo ovde? 2019. godine, da. Početkom 2019. godine. I ja sam taman bio tu za seniorsku sezonu, to je 2019. Ovaj, i onda nakon te seniorske sam otišao u juniorsku, igrao juniorsku za Bullse. I nakon da, tu toga, se sveća. Da, i to je to, tu sam otišao. Jako brzo se. Kako je uopšte došlo do toga da stigne ponuda? Reci mi kako si iskustvo imao, da li si napravio neki highlight, da li te neko primetio, da li si bio na nekom kampu? Da, to je IMG akademija za početak bila. Da, šta se to desilo? To sam kasnije saznao priču i ove, ja sam mislio da je ove, oni su kao nešto tu videli, malo, ajde zovemo te. Ne. To se u stvari ovako sve odigralo. Nakon što sam ja završio seniorsku sezonu u Kleku, trener tadašnji
Banat Bulsa, Bojan Kovačević, ovaj, on je imao vezu sa tim Brandonom Collierom. I on je rekao, imam jednog dečka koji je visok, krupan, mislim, kad on primetio, kao, ko je ovaj lik, znaš. I onda kad je shvatio, imam 16 godina, tada sam imao 16, koji je, znaš, daj bre, nema me zezati. I onda je odmah poslao, ovom imam jednog 16 godina, bla, bla, on je meni javio mi se, sve super, i kaže, bukvalno preno što smo krenuli, juniorsku sezonu, meni se Brandon javio i kaže, ej, znaš, čuo sam se s Bojanom, to rekao mi je da ti iskočim, kakav si, šta radiš, ono, koliko si visok, koliko godine imaš, ili imaš neke videoklipove da mi pošleš, kakje video, pa ne snima se, mislim, a je to što se snima s 2 megapiksela, se snima se, bukvalno. Kaže, ajde, znaš, imaš one merdevine, imaš, ajde mi pošalji kako se krećeš, pa je malo trči, ono, oko konova, pa to, i odem tamo na naš stadion, namestim ja to sve, krenem malo, tu radim drillove. Kaže, evo, to si ti dobro krećeš. Pa rekao, naravno, kad imam odbojkaško, mislim, ja sam odbojku 3-4 godine trenirao, znaš, i super sam bio. I, ove, kaže, svaka čast, kao, pa lepo se krećeš. I kaže, ostaćemo mi u kontaktu. Došao je august, mi smo već krenuli sa tim kampom za juniorsku sezonu, gde opet mene on zove i kaže, ej, ajde, dođeš u Berlin oktobra. Rekao, tebre, ovo. Ne, nije Berlin, nego Frankfurt, tako no. negde. Oj, rekao, kako sad, dok to ja odmah ćalata, rekao, ej, ima neki kamp, hoće da ide, pokaže, mislim, gorivo, ovo, ono, nemoguće, jednostavno nemoguće. I ništa, i onda smo, ja sam mu napisao, rekao, ne može, finansijska situacija, mislim, nemam ja hiljade da, ono, idem sad do Berlina. Ne, to ovde ne postoji. I ništa, ja sam mu to rekao, rekao, ne mogu, on kaže, ne boj se, bit će drugih prilika i mi tu krenuli da igramo već uveliko ovaj, juniorsku sezonu, gde on meni iskače tako oktobra, baš nakon tog kampa, kaže, moraš da dođeš u decembru, sve ti je obezbeđeno, na tebi je samo da dođeš. Vaš. Strava. Ja sam došao tamo i tamo sam upoznao tog Paula Aleksandra, on je bio trener u NFL-u 20 godina, tako nešto, gde moja reakcija kad sam se upoznavao s njim, mislim, ja znam da je to trener NFL-a, ofenzivna linija bio. Da sam joj kao, dobro dan, ja sam Ilija, kaže, kao, ja sam Paul Aleksandar, kao, vjerojatno si čuo za meni, i rekao, ne, ko si ti? Kao, ko si? Da? Kaže, kao, pa NFL, Bengals, kao, ne, prate, nije to. On kao gleda, rekao, koliko ti si, znaš, koliko si u stvari svež, znaš, koliko si u stvari, znaš, zelen. I ništa, aj, idemo mi gore i tu sam, tu smo imali kao neki kampić mali, ovo je sa par Nemaca. Ja sam joj naravno sve izbacao i izgurao, mislim. Odradio svoje. Pa, odradio svoje, znaš, jeste bilo, je zasno to bilo, je, mislim, isto su jaki momci. Znači, ali govorimo o tvojih, o tvojim prvim godinama, prvi godinu dana, u stvari, bavljanje američkim futbolom. To je to. Gde imam i taj snimak, čak imam i taj snimak gde se guram s tim Nemcom, da sam ga izgurao, mislim, i onda sam baš ono gledam i cringujem sam na sebe kad vidim iz tensi, kad se otvaram, ono, odmah, rekao, aj, ja, čač, a nisi nema. E, a oni su nešto videli u tebi? Znači, čim su konstantno zvali i rekli, ok, ne mogu oktobar, to i to, nema veze, opet, moraš dođeš u decembru. Znači, bili su upravo nešto videli, ok, ovaj dečko ima potencijal da nam bude nešto veliko. Da. Pazi, pokretljivost, takva pokretljivost za momka tvoje veličine nije baš do, da, ono, svaki dan da se viđe. Yes. I to je nešto što oni jako cene. Mislim, je, sećam se još dok su bili ti prvi Hard Knocks-ovi od 2005. Do 2010. Bilo je dosta pokušaja sa Evropljanima koji su se bavili atletikom, tipa bacanjem kugle, bacanjem kopera. Ok, oni su računali taj atleticizam može da se prenese, samo ljudi nikad nisu imali kontakt sa američkim futbolom. Znači ti si bukvalno bio 2-3 sporta, zahvaljujući košarci i odbojci, razvio si tu lateralnu kretnju i dalje je to ostalo, iako si se raskrupnio, ali sa 16 godina šta je njima u glavi? Mislim, mi možemo mu roknemo još 20 kila mišića, a da ta pokretljivost ostane. I to je... Čekaj, koje ste, da kažemo, mere, koliko si visok, koji sad kilaža i to, da ljudi imaju bolje... Sad sam oko 2.6, tako 2.5, 2.6 i 150 kila. Pa evo sad, evo Nil je bio prvi tackle, to je jedan prvi tackle, on je šta 2.01 i tako 104, 130 kila. Oni su bili oduševljeni kako je on, koju on eksplozivnost ima,
da sve to radi s tom veličinom i težinom, sad kad pogledaju tebe na gardu, te onda njima mozak će da im eksplodira, bukvalno. Pa jeste, i to je bitno, mislim, to kretanje i to, to su mali koraci. To mi ćemo poslati. Da, da, da. E, ostajemo da. I dalje ovde. Znači, da. Završio se taj kamp. Koja je bila njihova reakcija? Završio sam kamp toga? Gde je meni na kraju kampa došao taj Paul Alexander i rekao, kaže, ajde, Brandone, dođi, tata, dođi, Ilija, dođi. I rekao da popričamo naš četvor. I Brandon je rekao kao, i treneru, šta mislite? Kaže, bukvalno te reči, zapamtio sam. Znači, kaže, ti moraš, dečko, pod hitno u Ameriku da ideš. Kaže, nema razloga zašto ti ne bi otišao. Ja gledam, kakva Amerika? Daj mani me tih priča. Šta li je sad odjednom? Sad ja idem u Ameriku, daj mani me. Te onda neko kaže, ne sezam se, kao, ajde, vidjet ćemo našto, javit ćemo ti se, bla, bla, bla. A ćeš se javiti, vaši. Znaš, ja sam bio onaj Darko Miličić. Da, da. Kak je, re. I... Ništa, vratimo se mi tu za Srbiju. Nije prošlo nedelju dana. Meni stiže poruka od Brandona. Ajde, molim te, prevedi ocene, što imaš, kakve ocene, sve što. Ne, samo mi trebaju tvoje ocene. I mi ništa, ajde, idemo, prevedemo tamo kod ta neka akademija Oxford. Odemo tamo, prevedemo ocene, super, ja njemu pošaljem. Kaže, dobro, javim ti se za par dana. Ajde, javi se za par dana. Bukvalno mi je nakon par dana stiže mi poruka, kaže, ej, javit će ti se sada jedna škola koja je zainteresovana za tebe, sledeća poruka IMG Akademija, sledeća poruka, kaže, kao popričaj s njima, pa vidi kao šta i kako. Poruku, dobro. I odjednom, Ćaletu zvoni telefon, znači nakon što mi on poslao Ćaletu zvoni telefon, dobar dan, ovde je Clay Munich, tako nešto je bilo, Clay Munich, iz IMG Akademija sa Floride, mi bismo želeli vašem sinu da ponudimo kao full stipendiju, naravno to kao da se ne zna, ali svi to znaju, mislim oni inače ne nude te stipendije, ali u stvari ih daju, kao finansijsku pomoć daju. No. I kao ono, puno i stipendiji, bla, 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 sve to super. Otkud sad, kako je Amerika, znaš, ono kao jednom. Rekao, javite mi kao za par dana da mi znamo šta da organizujemo, kako šta. I onda je krenuo haos. Onda je krenulo, daj prevodi ovo, daj prevodi ono, daj ovo, daj polaži neke testove. Imao sam neki mali test za engleski, pošto sam već imao dosta engleskog i dobre ocene. Vjerojatno TOEFL ili taj neki faz. Nije TOEFL, ovo je bio neki... I lagaću te neki, da li je Duolingo, nije Duolingo, ne znam, stvarno, ali jako lak. Mislim, ono, pojavi ti se tekst i ti samo pročitaš ono tekst sa upaljenim mikrofon i on kao, tačno, kao, bitno da si ga pročitao. Da. Mislim, za teletabise. Da. I ništa, ja taj test odradim, sve to super. Stiže poruka od Brandona, kaže, imamo problem. Kakav sad problem? Znači, ali je tu već pritisak ono 200 sa 100. Kakav sad problem? Kaže, pa ti, dačko, nemaš matematiku. Pa šta sad? Pa kao matematika je kod njih obavezna. Da. Gde si bio, u kojoj školi? Muzičkoj. Šta svirao? Muzičkoj. Svirao sam trubu. Ja sam išao za dizajnera zvuka. Opa, nice. Vidi ga, brate. Dizajner idemo. I... Ja rekao, pa šta sad? Kaže, ne znam. Kaže, ovo je veoma teška situacija. Pa rekao, nemoj me, znači ti čoveče, sad i ti, tvoje teške situacije. Ja mislim da mu nisam poslao poruku, jer ima, znači, spreman sam bilo šta da uradim. Samo da uradim. Ja mislim da bi se tu priča završila. Da je on meni odgovorio, aj stani, sad ću da vidim. I javlja mi se, on kaže, sad će ti se javiti taj George Hagamin. To je taj trener ofanzivne linije, da je on rekao, kaže, Ilija, nažalost, nemaš matematiku, ali kao ja sam bio u NFL-u, osvojio sam Super Bowl i mnoge momke sam poslao u NFL. Kaže, i tebi ću pomoći da dođeš ovdje i ostvariš san. Rekao, fala, bato.
I ništa vam kaže, ništa za matematiku, sve ćemo to da uzmeš preko leta nešto, pa radiš online, pa to i to se sredi. I tako se završila priča, ono, Ćale kad je to čuo... Kamen sa srca? Znači, pa ja mislim da je sigurno 3-4 godine života izgubio na to, na taj stres, pazi, da. To je oko mesec dana, priprema za polazak, te viza, te ovo, te ono, te, to je ludnica stvarno. Tako da, tako se prilike završilo. Dobro, i na kraju si završio sve te testove koje si, tako, si trebao, prošao si matematiku, prošla je priča i tako. Ajde ovako, reality check u avionu si i ideš na koleđ. Posle koliko nepune dve godine bavljenja američkim futbolom, ideš tamo, jesi bio svestan šta te čeka tamo, jer uglavnom ti momci, znači to je ono, to je uvek volim da kažem, taj ono, dog mentality, oni grizu da izađu iz svojih situacija, i, znaš, iz svog eta da uspeju, bukvalno je ono konkurencija. Kod nas nekako ljudi fale na treningu i dovoljno da dođeš da bi igrao. U principu ide tako. Tamo ih ima koliko hoćeš, znači tamo trener ne bira ono, nikomu ne fali, on ih ima 200 pa ih skrati na 100 pa ih skrati na koliko 60-50 koliko mu treba za utakmicu. Da li si ono u avionu bukvalno skapirao šta će to sve da bude ili je trebalo ono da dođeš na kampus ono prvi dan? Ne. Ja sam bio u fazonu, pošto već sam bio, završio AMG akademiju i to sve. Znam otprilike kako izgleda. Naravno, ovo je bilo 10 puta gore. Što se tiče i tempa, i treninga, i svega. Onda sam ja na zagrevanju prvi dan crko. Mislim, ja sam sleteo i sutradan sam već imao trening. Ja nisam imao da mi pokažu u smislu ko one vizite što imaju, kao ja idemo sad kroz kampus, idemo to, nisam ja to, ja sam došao bukvalno Boston, ne znam, put Ironman, ništa ne znam. I na treningu, onda ja kad sam vidio, to je bio onaj winter conditioning, i to je bilo ono kao, ništa, trčanje teretana, naravno u teretanu sam pokidao, u smislu koliko sam, god sam jak bio tada. Što tiče trčanja i te kondicije, ja sam kući, jeo, znači, posle godine dana one ING akademije, došao sam kući, jeo sam sarmetine, pljaskavice svaki dan, znači, ono, šta sve nisam jeo. Uzme, ono, 3 kesice pudinga sku, jedem sam, znači, zažalao sam. Ja sam znao da idem kao na koleđ, ali meni dan danas nije u glavi da je to, u stvari, toliki mali procenat ljudi koji ode na taj koleđ. Da. Pogotovo taj tvoj Boston College, zato... D1, gde je igrao zapravo ACC konferenciju, da i Clemson, mnogi znaju Trevor Lawrence koji je igrao tu, to je baš big deal, pogotovo kod njih tamo. Mi ovde nismo toliko svesni šta je predstavlja Boston College i sve to, ali to je mnogo ozbiljna škola, pre svega akademski, a zatim i za sportove. I kako ti bi utisak kad si došao ono, na kampus i sve to? Pa malo sam se ismorio, iskreno da kažem, zato što je to, mislim, ja sam očekivao da će to biti malo noviji koleđ, u smislu, znaš, kad već pričaju da toliko košta godina, znaš, i da, kad pričaju da je u stvari jedan od najboljih što se tiče, to je u stvari biznis škola, ona je jako jaka, ja mislim da je peta u cijeloj Americi po biznisu kao tom programu. Ja sam očekivao da to će biti malo super, mislim, ono, ja kad sam se doselio one internate i ono, pa to mislim, mi ovde boje imamo bolje internate. To je ono, dva kreveta, sto prazan. Mislim, ja sam prilike znao šta me očekuje, ali baš toliko sad da bude, ono, pa daj, primate tolike pare, malo ga sredite, bore. Pa mora neku rupicu. Ali, pa ne. Tako da, to je to, mislim, ono. Okay. To je taj neki utisak. Ok, i ajde da dođemo do onog momenta, znači prošla je kondicija, prošla je teretana, treneri, kako su treneri reagovali na tebe kada su te videli prvo? Mislim, njima verovatno na papiru dolazi i ono, videli su neki snimak, videli su fizičke predispozicije, ali onda je došao čovek, znači drugo je kad dođe. Tako je bilo onako malo radosti u očima? Ja, bilo ljudi, je, bilo je. Treneri američkog futbola kad vide velikog čoveka, to je ono više. Mogu zavisni. Što za radosnica. Jeste, tamo baš bilo da su me dočekali sa hey big fuck, big Serbian fuck, znaš, pogotovo je moj trener, how's going buddy, znaš, ja rekao, dobar dan, sve sa to, kao, si puto, ja sam, spreman kao da dobiješ po pički, znaš, ja rekao, dobro, to ćemo vidjeti, sviđa mi se, znaš, treneri su baš super reagovali i stvarno, ono, ne znam šta je, ali prema, sa njima imam baš posebni neki odnos i dan danas.
da, ne verujem zato što sam internacionalni, bilo je internacionalnih igrača i dalje ih ima, mm-hmm. mislim, u smislu Kanađani i to, Australijanci. No. Ovaj, ali zato sam ja njima, mislim, dolazim iz Srbije, ali gde je Srbije na mapi, znaš, no, kao Sibir, ono ne zna kao gde. S planine, ba to, s Vukovima. Sad ćete vidjeti. Da, tako da, nji, mislim, super odnosim se njima, stvarno, ono, super, i svaki put kad ih vidim, oni kao, what's up, big Serb, what's up, rekao, ćao. E, reci mi sad, ti si rekao ovde prvo što ti je bilo D-tackle. Da. Onda su te videli verovatno kao i O-linemana. Kako je izgledalo prvi put da ti oni odrede poziciju? I s obzirom da, da je to jako teško za nekoga koji ima malo iskustva, mislim, da. Svako ko igra ovde u njihovim očima ima malo iskustva, jel te? Da. Ali onda si došao tamo i uglavnom tamo ide ono opredeljenje za jednu poziciju na koju to oni vide da bi bio najbolji. Jeste, jeste. Kako je taj proces trajao? To desilo na koleđu ili na AMG? Na akademiji. Taj proces se desio na još kad sam igrao juniorsku. Uh-huh. Tad se desio, zato što sam ja igrao uporedno ovaj, nju sam ja želeo, jednostavno. Uđem malo na defanzivno, pa uđem na ofanzivno. Mislim, igram ono, lupom, ostavljam na terenu nakon što završim defanzivni play, ostavljam i onda pređem na tekla. Ja ne igram tekla. Ovaj, i Bojan me je tražio, kaže, baš zbog Brandona i svega toga i zbog tog pola, ovaj, igraj više tekla, u smislu, to će da te gledaju. Ja kad sam otišao u Berlin tamo, ja sam igrao samo tekla. Ja nisam igrao ništa defanzivno. On kaže, dođi ti na tekla. Pa rekao, pa ja sam igrao, neka si ti igrao, samo ti ostaje na lepo na teklu. I onda na AMG akademiji ja sam došao kao ofanzivni tekl. Mm-hmm. Da. I tako je bilo i na Bosni. Sad, iskreno, ono, malo mi je možda i drago, ali možda i vidim po sebi da malo mi, ono, ipak ja volim malo. Da. Malo nasilje, malo. Malo više nasilje. Dobro, polako, ej. Ako negde ima nasilje, to je ofanzivno. Da. Sašto ono, grupno nasilje. Ovaj, reci mi, ajde, igrao si malo ovde, ali verujem da su šeme ovde mnogo prostije nego što su tamo. Kakav je bio taj prvi u stvari pristup, jer ipak ja znam ovde kako je bilo, koliko ljudi gledaju zapravo film, koliko se posveti pažnje analizi, koja je razlika tamo, jer u principu kada si na punoj stipendiji na koleđu koji je D1, verovatno su ti treneri ovde i kljucaju ono po ceo dan, od jutra do mraka, mora da se gleda, mora da se analizira, analizira se svaki korak, a ti si bio, kao što si rekao, sirov, ajde, mislim, iskoristim taj termin, oni bi rekli raw talent, da svaki tvoj korak, svaki sitni step, svaka greška da se ispravi kako bi dobili ono pun potencijal. Jasne. Koliko je trajao taj proces, koliko je tebi to bilo naporno, koliko si se posvetio tom? To je trajalo pa godinu i po dana. Kad sam ja došao na AMG akademiju, mene trener, ovaj taj George, nije on ispuštao iz videa. Non stop. Čak i leto, ono, kad sam bio sam, kad je lupila ona korona, kad sam ostao sam na kampusu, bukvalno, on je svaki dan dolazio zbog mene i idemo na šuc, pa ti udaraj glavom, a naučit ćeš da ne udaraš. Ovo on, i samo to radi. E, zbog njega sam ja i dobio to, jer on je znao šta Boston traži. Da. Mm-hmm. Jednostavno je znao, ajmo, dođi svaki dan. Mene više dopizalo da pustim igrice, čovjek, nema nikog na kampusu. Ček, ti si sam stvarno bio na kampusu kad je udarila korona? Bio sam sa, sad ću ti reći, možda njih 20-ak. Ali 20-ak u smislu, tu su ovi Kinezi, Azijanti, ovi da, što su bili, koji ne mogu da idu kući. Tad je baš roknulo ono. Dakle, dobro, bilo je malo. Svi su otišli na taj prolećni raspust i svi su otišli kao, vratit ćemo se i tu su zatvorili su i kaže, nema vraćanja, ne može. Ko je ostao je, ko je otišao. Što je meni bilo super. Ja sam čak planirao da idem kući, ali kao, ajde, znaš, ostaću tu. I on sam tek posle otišao kući. Dobro, ali individualni napredak? Individualno, no, svaki dan, nema šta, svaki dan po 2 sata, kod da sam pravi trening imao. I to ono, naš, radi merdevine, lupam, radili smo merdevine. I ja, nema veze što sam sam. Ti kad uradiš merdevine, lupam, ideš ono cik-cak, 5 yardi sprint. Ti ne uradiš to, ajmo, iz početka. Nema ti meni tu sad da igraš. To? Ne, to ti je sad. Imamo, ovo ti je na ono
najbolje vreme da sad vežbaš, kad si sam. Mm-hmm. Što ja nisam tada shvatio. Rekao, taj mani me čoveč. Rekao, no. Ove, ali sada, eto. Sada razumeš koliko ti je to pomoglo da uznapreduš. Eto, to što sam ti rekao, godinu i po dana je to trajalo. I onda na koleđu, bukvalno do sezone, tačnije do kampa prve godine na Boston koleđu, to je do tada trajalo. Jer onda su videli da ja imam izuzetan ali pass pro, da se jako dobro, ja umem da, baš jako da se savijem i u smislu ostajem, i umem da ostanem nizak, nego da se nisko krećem i to je super. Dobro, imaš i duge ruke, kapiram da jako dobro koristiš dužinu. Ali kaže, baš mi je trener rekao, ukaže, ti imaš, ako ne, najbolji pass pro set. U smislu umeš da jako lepo setuješ bez ikakvog pritiska, samo letiš, bukvalno letiš po terenu. Fluidno sve ide. I onda posle kad smo gledali film, kaže, uporedio me sa desnim teklom od Ramsa. Kaže, evo, uz ovako, kaže, isti ste. Desni tekl je Havenstein, zar ne? Dobro, to je onako baš pohvala. Da, oni uvek kažu da visoki momci, ja uvek uzmem Orlando Browna kao neki primjer, on je 2.03. Da. I ovaj, isto tako dug, doduše malo krupniji, ali najveći problem koji su njemu uzimali, osim te neke kondicije, i on dovršutuje često kada je brži i niži rusher outside, ali opet on nije imao taj background kao ti za više... Ja na bolju. Čekaj, pre nego što nastavim Boston College, to bio jedina ponuda od njih ili bilo još neko? Ja sam pričao i sa Michiganom. Uh-huh. I sa Michiganom sam razvio jako dobru vezu. Ti si imao direktno kontakt sa Jim Harbaughom. Upoznao trenera i sve je bilo kao, i on je znao za mene, zato što je, ja mislim da je Paul mm-hmm. Alexander bio iz Michigana, ne znam, sad stvarno priču, neću da te lažem, ali ja čim sam došao, on je kao, Ilija Kramer, kao, znam ja ko si ti. Strava. Rekao, i odmah mi dao, imao, to sam sad zagubio, ali imao sam njegovu onu vizit kartu. Sad kako se zvao, i ofanzivna linija, piši njegova slika, kaže, ako ti treba nešto, kao lupi mi e-mail i tako nešto. I odmah me dodao na Twitteru i mi krenuo se dopisujemo i sve super. Tamo su imali i produkciju muzike. Da. Kao Michigan je ozbiljan univerzitet. Da, to je muzički. To je Michigan i ja mislim onaj iz Kalifornije još jedan. Ja mislim da Stanford aha, i Michigan imaju, jedini su koji su kao koleđi, ali imaju u smislu muzička produkcija i te stvari malo više. Ovi svi ostali koleđi imaju, ali u smislu ako hoćeš da sviraš klavir, trubu, nešto osnovno. I meni se svidao Michigan, još Jordan brandiran, nemoj, znaš. Dobro, Jim Harbaugh je bio do skoro trener 49ersa i igrao je quarterbacka u NFL-u. Onako, head coach je mnogo poznati. Mislim, znaš, nije zezanje, znaš, mi činjaš program, ono, stvarno mi se svidao, baš je super bilo. I, šta se desi, baš je tad korona bila, popiju otkaz skoro svi treneri, ovaj dovede svoje trenere, dođe novi head coach, dovede trenere i ja ostanem bez ponude. Tam, znači, bukvalno je bilo ono, sviđaš nam se jako, znači, baš ono, jako nam se sviđaš, dođi na kamp, ono, već te planiramo, i ja rekao, super, ja rekao, taman, sve se, ono, pap, znaš. I ode Michigan. Da, ostane Boston. A sa trenerom, sa Bostonom sam se isto kuckao. E, u fazonu sam ga skidao s odne stvari, non stop, kako si, šta radiš? Da te bolivo, kako sam ga radio, znaš, mani me, ti Boston, ja ne znam šta je Boston, on se meni javio s porukom, ja kao, mi smo, takmičimo se u Power 5 football, kažu ACC diviziji, kao, da je moja sledeća poruka bila, a šta je ACC divizija? Kao, me sprdaš, kažu, ne znam šta je ACC, on krenuo da se smeje, on ga,
mislim, bi ono... Dobro, pazi, sad ti dolaziš iz totalno druge kulture, s drugog kontinenta, iz druge zemlje, tebi su te neke stvari, znaš ono, ti si počeo se baviti sportom zato što ti si svidao sport, a njima je u glavi, ljudi uvek gledaju, aha, interškola, jačina, divizija, takmičenje, bla, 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 kako možeš da napreduješ dalje, to je nešto što tebi još uvek nije bilo. Mislim da si ono, te kasnije došlo do ono reality, čekaj, gde sam ja i šta ja mogu da uradim odavde. Bilo je dosta, mislim, Matt Ryan, AJ Dillon, Kojor, Justin Simmons, Anthony Castonzo, dobro sad Zion Johnson, to su ovo neki igrače koji su bili nekad na Boston College-u. Pa da, a ima i ovih, mislim, starih veterana. Hasselbeck James da je bio isto. Da, i ovih Kendall. I, mislim, svi su oni okačeni kod nas, na ono, prvi round pick-ovi, vidiš tačno. Svaki dan ih gledam. Ajde sada da pređemo novo. Znači, prošlo je, shvatio si, skapirao si, uznapredovao si, dosta se radilo sa tobom, došlo je do momenta kada zapravo ulaziš u rotaciju. Tako. Kada bi mogao zapravo i da zaigraš za Boston College, da prvi put zaigraš u diviziji 1, gde je konkurencija, mislim, moramo budemo realni, nešto najbolje što si video do sada. Tako je. Dolazimo do tog perioda, to je, znači, prošao je kamp, kreće sezona, gde su oni meni rekli da ću biti na practice squadu, gde ja sam bio u fazonu, rekao, ako je ovo opet ono što sam prošao na IMG Akademiji, ja sam bio na IMG Akademiji u practice squadu, ali sam igrao. Zato sam bio, mislim, medveda. Mogu da im šta hoću. Tehnički nisam još bio tu, ali ja sam ulazio sam. Ovde su rekli, kaže, Ilija, takva je situacija i mi ćemo te redšrtovati. Rekao, da li se slažeš s tim? Rekao, šta to znači? I oni su meni objasnili i zbog mastera, zbog pete godine igranja i svega toga, da mi ćemo te pauzirati ovu godinu. Kaže, imaš ti 4 prilike da uđeš u utakmicu. Ti možeš 4, kad si na rešetron, 4 puta možeš da uđeš u utakmicu. I to je to. Znaš, to 4 puta možeš da se pojaviš na terenu, u smislu svakoj utakmici, sad da ćeš igrati cijelu utakmicu, ali ćeš igrati jedan snap, 4 puta možeš da se pojaviš, kraj. Dobro, mada, evo, pitaću te kako si se osetio u tom trenutku, mislim, pazi, tamo si, daleko si od svih, dobiješ to, jer mi ovde ne znamo šta to znači, ali evo ja koji prenosim tipa dosta dugo draft i sve to, jako dobri prospekti vrlo često budu freshman redshirt. Yes, uglavnom bude ona kao ok, bolje da ih redshirtujemo sada, pa da ih imamo 4 godine. I to je nešto što se dešava s tim što oni već, ja mislim, znaju svi šta to znači. I retko ko se transferuje na drugi koleđ, iako imaju opcije, nego ostanu rešuti. Pa, konkurencija je previše, jer imaš ni igrača koji su sophomore, junior, koji su proletko, ili su bili ono rekruti od 5 zvezdica. Retko koji freshman igra da je starter. To baš je, stvarno trebaš budeš ono u 1% talenta da bi bio sposoban kao freshman da igraš kao Stingley sad, naprijed. On je na LSU igrao od freshman godine sve vreme. Tako je, ali on je bio ono najboljih high school prospekt. Kako si se osjetio u tom trenutku? Pa, bio sam u fazonu prevrta očima i u fazonu rekao, zašto znam šta znači practice squad i znam šta znači igranje, ono, svaki practice igrati po 90 snapova, ono, biti na scout timu. Ja rekao, daj bre, nema me zezati, u smislu, dobro, ajde, idemo, peglamo se. Idemo, rekao, peglamo se pa ćemo vidjeti. I tu sam bio jako, pokazao sam se dobro, zašto sam imao startnog tog defensivnog enda, koji je sad jedan, koji će se veoma pratiti, Marcus Valdez, koji će se pratiti u smislu, nizak je, brz je, jako dobar, stvarno, ko mini Aaron Donald, bukvalno. I s njim sam cijelo leto radio. I onda sam tačno naučio, aha, ako zakoračim, ti ćeš mene baciti na bulju. Dobro, ajde, promo ovo sledeći snap, ajde ovo, ajde ono. Sam ja našao tu nekde moju sredinu, da sam ja u sred sezone, mene trener kaže, ajde dođi vama, znaš, pozove me s practice squada, kaže, ajde malo budeš sa dvojkom. Ajde, budem ja sa dvojkom. To će mi, radim svoje. To, ajde da pojasnimo ljudima, znači drugi tim, u stvari, da imaš team. Reps, druge ekipe depth chart. Tako je, to je druga što ekipa. Uopšte, nije mala stvar, što znači da bukvalno ako neko ode na tvojoj poziciji, ako se ne izmeštaju pozicije, ti si apsolutno tu da budeš starter, ako trener to proceni da je moguće. Da, tako da
kaže, ajde malo s dvojkom, pa ajde, znaš, dobro, dobro, ajde malo popravi samo ovo i video je da sam se pronašao, video je, naravno, ima tu još dosta stvari u smislu snage da se popravi i to sve, a što se tiče tehničkog dela i toga, to je bilo i, kaže, dobar si. I super je osjećaj kada trener dođe i kaže, dobar si, kaže, znači, opet... vidi se kao krećeš se. Ceo tvoj stav je bio dobro da si odlučio, ok, sad ću ja da vam pokažem da se takmiči, nema predaje i to je to. Meni je bilo samo idemo se peglamo, idemo se peglamo. Idemo se peglamo. Ok, došao si do trenutka da upadaš, znači, u drugi tim. Kako je izgledalo sad, mislim, i dalje si tu, pratiš utakmice, čekaš, znači, ono, svoj trenutak. Da. Ono, uvek su zvezde, mislim, ružno što je tako, iako je najbitnija linija skrimidža u ovom sportu, zvezde su ili ono, najbolji rusher, i na onom, skill igrači. Da. Tako je to nekako. Kakav je mentalitet ofanzivne linije tamo, onako, da li se držite onako skupo, jer mislim, treba, svako ko prati, svi skill igrači su svesni da nema ništa ako nema dobra ofanzivna linija. Da. U napadu, znači, ni najbolji hvatač, ni ništa, quarterback i ništa, trčanje nema, online, uspostavi, znači, fizikali, uspostavi tempo ofanzivni, kako radi online, tako radi napad. Jasno. Što se tiče ofanzivne linije, mi smo, Boston College je poznat po izvanrednim ofanzivnim linijašima, slanju u NFL, gde svi ostaju po 10 godina. Mislim, i stvarno poznat je Boston College, zna se ofanzivni linijaši. To je tako jednostavno. Evo ti primer, ja sam igrao sa četvoricom, mislim, ta četiri starte, četiri ta seniora, koji su bila, koji su sad otišla, oni su svi otišli u NFL. Zion, otišao prva runda u Chargers. Naš centar, Alec Lindstrom, njegov stariji brat je bio draftovan u prvoj rundi. Od Atlanta, James. Chris Lindstrom. Prva runda. Ben Petrula, on je bio naš desni tackle, on je otišao u Brownse i desni tackle, levi tackle, a ovo je sad zanimljivo. Levi tackle, ovaj Tyler Vrabel, sin od Michael Vrabela, otišao u Atlantu. Mislim, ono, ja da imam oko sebe sina, Vrabela. Skroz nerealno. Ove, i oni, to se zna, jednostavno, to se zna kvalitet. Tako je, i gledaš to, vidiš njihov uspeh, tako je. Treniraš s njima, mislim, kapiram da je timski, ono, timska hemija, neverovatno da se podržavate, mislim, ja sad pričam šta ja verujem, ti ćeš mi reći da li je tako ili ne, dosta toga možeš da naučiš od njih, i bukvalno gledaš, čak i oni su seniori, oni odlaze, svi, neko mora da igra tu, mislim, zašto ne ja? Jeste, to je meni trener, kad su oni otišli već uveliko, mi smo otišli na taj military bowl, gde on, pre nego što smo sali avion dan pre, pozvao me u kancelariju i napisao, ovako napravio tabelu, i napisao imena, i desni tegel ostao prazno. Ja ulazim i on meni sad rekao, vidiš ovu tabelu, rekao, vidim. A zašto ti ne bi bio na ovom mestu? Nema ko. Seniori su otišli, kraj, gotovo. Ostaje Mahogany, ovaj desni guard. I ko drugi? Mislim, ovi su svi taj second string. Ko? Nema ko. Ti si trenutno najbolji sad koji imamo na desnom teklu. Ali ćemo igrati ovog zbog iskustva. Ti... Duže je tu i igrat ćemo. Ali to ne znači da će on igrati. Ok, to je sve, ti ulaziš, to je tvoja druga godina zapravo. To je sophomore. Sad januar, tačnije decembar. Da, ulaziš u sophomore. Ulaziš u sophomore. Da, ulazim u sophomore. Kao potencijalni, mislim, starter, boriš se za mesto startera. Tako je. I ulazim u drugu godinu gde sam se ja tako odmorio kući, tako mi je full bilo, znači mentalno sam bio super. Da kad sam se vratio, to je bilo nenormalno, znači to je trčanje u smislu derem se na sred treninga, ono, teretani, pokrećem, znaš, na leg presu pola tone, ono, guram trener, kao, ja, ti si životinja, znaš, i super je, pazi, kad ti trener te, kao, strength coach, da, kaže, ko, ajde malo, ladi sad, de bre, da ladi, bre, da. Sadak sam u gasatori. I to je super bilo i stvarno, to je bio, znaš, stvarno je super bilo i došao je ovaj spring ball i na spring ballu je bilo super, ovaj, mada mene su malo čuvali, zato ja nisam
imao sam dva treninga i nisam igrao dalje. Jer sam bio rame povredio i i hteli su da me čuvaju za sezonu. Kako sad rame? Ligament iskidan. Mhm. Iskidan ligament koji drži tu rame, lopticu. I jednostavno ti imaš dva ligamenta koje ovako drže. Jasno. E meni jedan iskidan. I meni rame bukvalno sad šeta tamo vamo. I kaže, to ne može nikako drugo da se popravi osim operacije. Ti je rekao, kakva operacija? Ja, kaže, koja je druga stvar? Kaže, druga stvar je, ti ga ojačaš, u smislu rame, da ojačaš toliko da si snažan, da ne može da se to tako lako okreće. Mm-hmm. To se tačno povredio sila od pass rushera, jel ti njega kad uvadiš? No, mora ga. I to je samo pitanje vremena, još ako imaš slaba ramena, a ja sam bio, mislim, sad sam se tek poboljšao u smislu upper body-a, da sam ja pumpam i bench, pumpam i ramena i to, i sad sam se poboljšao, sad osjećam da je stabilno. I onda su me čuvali, kaže, trebaš nam za sezonu. Šta, sad možeš još više da se povrediš, šta ćemo onda? No, onda mora operacija. Ko? Nešto ćeš ti propustiti. Ko će da igra? Da. Oni su napravili svoj scouting, imaju svoj tim, uložili su u tebe 2 godine i žele ono, profesionalizam od tebe. Iako si ti, mislim, i dalje mlad. I dalje verovatno imaš želja da uradiš ovo ili ono, mora malo ono. I to je to, mislim, i onda se završio taj spring ball. Ja sam cijelo taj spring ball u teretani proveo radići ramena, bench, naravno, nikako bench bez onih tubora ili nečega, mm-hmm. nego, znaš, radim šta mi oni kažu. Na noge sam ja jak, noge sam kao konjina, ali upper body sam radio i evo ovde u Srbiju, sad kad sam došao, krenuo sam nastavio i onda sam jedan dan rekao, aj baš da vidim bez tih dasaka i to, rekao, baš da vidim, rekao koliko mogu, kad sam ja krenuo 100 kila da pumpam, rekao, pojačao sam, pa to je to, ne da, osjećam ga, ali ja svaki put kad sam najdio bench, osjećam ga. Jasno. Sad pumpam 100 kila, bez problema, rekao, to je to, sad kad se vratim, to je to. Da, šta znači, evo, kad imaš nekog, znači imaš i trenere, pozicione trenere, da. Plus imaš strength and conditioning coacha, da. Koji je bukvalno ono, ti tu i sve vreme nadzire, gleda, pravi ti program, radi na tome. Ljudi ovde ne kapiraju u stvari koliko ako želiš, ako si posvećen, možeš da napreduješ zahvaljujući teretani. Mislim, ovaj sport ne bi trebao da se igra bez teretane. Tako. Znači, teretana mora, sad za svaku poziciju je malo drugačije, sprinter imaju drugačiji program, ali momci koji igraju na liniji skrimidža, teretana je, mislim, 80% snage plus tehnika je nešto drugo, mora da radiš i na tome. Koliko ti je to bilo teško da postigneš, mislim, fizički vidim da si tu, ali znaš ono, nekad imaš i trening i dođe bol i dođe povreda i ti kroz sve to i kroz ono ipak ideš i u školu, moraš da ono, okej, moram da odradim ovo i danas, mislim, moram. I ide i danas, i ide i sutra, i ide i preko sutra i ide u nedogled, znači ti si sad već u jednom ciklusu koji traje 2-3 godine neprestanog trošenja tela. Jeste. A što se tiče toga, treneri tu, podobrava motivacija je konstantno tu. Jel nisu to oni treneri koji dođu kao, dragi moji, sad ćemo raditi da. 2 puta po 3 ponavljanja. Ne, to dođe crna, sad ću malo omisliti da ne probijem. Dođe... Krene se dere, znaš, i ono kao, o to da on krene da te gura, znaš, pa krene tu. Pa te udara po leđa, da, to je to. Znaš, uđem u 6 ujutro, ono već si ono u patikama, znaš, nikak, i dođe samo čuješ iz kancelarije. Yeah! Are you ready, motherfuckers? Shit. To je ono kao... Pa ima oni ludi trener s North Westerners. To on je najlođi. On, to je hype stav. Imali smo takvog jedno koji je... Crnoć bio... Ali to je takva energija, da te on tebi prenese to, da znaš, ti konačno na 6-5 ujutru, ti dalje osjećaš tu energiju. I to je jako bitno. A to što si me pitao za snagu, nemaš tu ja šta da mislim, da li ovo da radim? Ne,
To se zna tačno. Ne, mislim na program za određenu mrežu, da li znaš, da li ne znaš. Nego, znaš, ono, boli te rame, imaš neku dozu kalkulacije u svojoj glavi koliko treba, koliko ne treba, ali moraš da guraš, znaš da moraš da guraš kroz to. Da. Mislim, jedna sam u situaciji si da moraš. Ti uglavnom pričaš sa trenerom i kažeš mi, boli me. U smislu, ja vam kaže, pa dobro, ako te boli. Ovo ja klincima stavamo. Da. Trener boli me. Pa šta ako te boli? Boli me. Super. Kaže, bol je dobar. Da. Pa rekao, da, ali je neprijatan bol. E, onda stani. E, da, onda okej. Okay. Da. Znaš, neprijatno u smislu, da. Eto, kad izudaram to rame više, kad mi bude, da, dešavalo se da radimo aper, a meni taman kvrcne rame, onako, da. Opet i to mene boli, ne mogu noćima spavam, znaš. Krcne rame. Ja kažem, rekao, opet sam ga zezno, to kaže, dobro, ajde polako, znaš, na ovu ruku uzmi, lupam, kadaš bench, radi ga, u smislu lagano, imaš, tačno nam oni za svaki dan izračunaju drugačije težine. Jel znaju, ako smo imali... Koliko jak trening, koliko jak treba odmora. Šta, znači, to imamo sve brojke, mi samo pogledamo list i stavljamo tegove. Nema šta mi da se razmišljamo. I onda sam ja tu non stop diskutujem sa njim, radi ovo, radi ono, treneru, ovo je neprijatno, znaš, stvarno onako krcka i nije to, dobra je probio, ovo odgovara, super, radimo to. I ovaj, tu, nema šta, samo se pumpa. Ovaj, to mi je sad rekao isto prema što sam došao, kaže, ako možeš radi, ima poslu, poslu nam je tačno plan šta koliko treba, malo sam ja to izmenio da bi se brže napucao. Ovaj, i to ja sad kad se vratim, šokirat ću se. Da, reci mi kako se ti osjećaš nakon svega ovoga fizički. Mislim, znaš kako si otešao, svestan si u kojoj si formi bio, svestan si gde si bio tehnički tada. Ko je tvoj mindset sada, posle 2-3 godine, posle 2-3 godine teretane, tehnike, svega toga, mislim, da li sebe vidiš ono kako to je to najdominantniji, sam starter, sam kraj priče? Ne vidim sebe kao najdominantnijeg. Ne sad ja tu nešto kao da sam slabo. Da, ja te pitam, ti odgovoriš. Nego ne vidim kao najdominantnijeg u smislu ima tu još dosta da se radi. Tako je, gledaj, to ja uvijek ima. Ja se osjećam jako, ja se osjećam da sam dobar. Ovaj, samo sad ćemo vidjeti, znači ja sam ovdje trenirao, jesam, ali ja ovo opet ne mogu uporediti kad treniram tamo, gde jednostavno ne moram da mislim o ničem. Ovdje mislim, što bi ja radio 90 ako mogu 100 kila lupam iz benča, znaš. A ovdje piše 90, ja bi baš 100 radio, znaš. Tamo nema šta, tamo, znaš, pumpanje i tamo je mnogo raspored jednostavniji. Imaš tačno cijel dan isplaniran i tačno obrok i tačno ono što ti treba za telo, tako da ću tamo mnogo brže da napredujem. Biću spreman i osjećat ću se dominantno na kraju kampa. No, dobro. Na kraju kampa, nakon par piva, super. Pa znači, iskreno ti se oni zapravo isplaniraju napred, da ti na dnevnom nivou znaš tad i tad, to i to, toliko jedem i sve to. Okay. Da, naravno, ne planira ni to. Imam bukvalno raspored sad do kraja juna, tačnije do kraja jula, do početka kampa, nama je već i napravljen raspored. Kad su treninzi, kad je šta. I nema, znači, ono, ti si dužan da ti jedeš šta. E pa, je li to zavisi od tebe ili imaš neko koje ti isto nutricionista napiše to i to? Imamo mi nutricionistu, ali ti isto moraš, ti naučiš kako tvoje telo funkcioniš. No, znaš šta ti prija, šta ne, kako se osjećaš lako, šta ti smeta. Lupom, ja se grčim. Ne ja, ali kažem, primjera radi, ja se grčim. Dobro, ja znam da se ja grčim tokom treninga i ja moram da unosim soli. Kako ću uneti soli, šta za mene radi? Pa imam one elektrone kalite, Gatorade, i to, i non stop šećer, ani Powerade, Gatorade, šta god. Ili ću uzeti ujutru dve kašičice soli sa vodom, jeste slano, ali to super, i to me zadrži za trening, i onda posle samo cugam opet još soli. Tačno ste kiseli krastavac. Jeste. To je to. A što se tiče, imamo nutricionistu, i ona je nas na ženskoj, i ona je nas na početku naučila, slušaj, znaš, morat ćeš ti da vidiš kako se tvoja težina kreće, i o tome ćemo pričati. Da. Znaš, kako se tvoja težina kreće tokom kampa, ovog, onoga, dok treniraš, da ti znaš da održavaš, lupam, ako ti tvoj posao da održavaš,
ti moraš da znaš šta jedeš i kako koja hrana utiče na tebe. To je jednostavno tako. Da. I ti onda dođeš i kažeš, aha, danas na meniju imamo jaja, imamo piletinu, imamo pirinač i imamo kukuruz. I onda ja znam, pirinač je mnogo bolji od kukuruza. Ja ću onda pirinač da znam. I imamo piletinu, belo meso, imamo batkove. A belo meso je mnogo bolje od batkova. Osim belo meso. To su sve stvari izbora. Tebi, ja. Ti imaš bukvalno kao švedski sto, imaš. Ti na tebi je da biraš onda. Sad, i to ono, šta... ono si šta jedeš. Pa da, pa jeste, pa mora da se vodi računa. Mislim, ja se sećam samo ono, aplikacija kalkulišem ono, koliko hidrata, koliko proteina, koliko masti, kako će to da se prenese sutra, koji dan kad mi je jak, dan pre mi trebaju jaki hidrati da bi imao više snage, više energije, da ću više da potrošim. Mislim, to je, baviš se sportom i sad će boš profesionalac, moraš da vodiš računa. I to je to, znaš, i onda jednostavno ja sam naučio neku kalkulaciju za sebe, lupam dva puna tanjira za ručak, jedan je samo meso, mesina na sve vrste, lupam eto na kampu, pošto kamp se najviše troši, tanjir ovako mesine i onda tanjir, pola tanjira lupam pirinča ili krompira ili nečega i pola nekog povrća i tako. I to je meni idealno, ja tako održavam. Imam dovoljno proteina da mi se oporavi, imam dovoljno hidrata da mi se još više oporavi i da imam energije i malo ovih povrća da me malo izbalansiraju to sve. I, i trudim se, ono, navukao sam se na kolu zero opasno. Znam, jo, brate, isto. Navukao, rekao, neću one Powerade, to je, mislim, jeste šećer, ali šta ja da pijem šećer posle treninga? Kolu zero. E sad, moram da te pitamo, s koliko kila ulaziš u kamp? Mislim, off-season kilaža je drugačije od sezonske kilaže. Tu variraš, koliko variraš? Ja održavam se. Sve ja isto, znači sve maintain. Sve isto, znači na 150 se držim. Mogu da padnem na 148. To mi je dozvoljeno. Da. To imam dozvoljen. To i kad god se merimo, imam to kao. To. Znači, ili mogu da budem 148 ili 152. Da. I ono sa 10. Znači, to je varijacija 2 kile gore dole. To je varijacija 2 kile gore dole i to je to. Nema šta ja sad pretjerano da mislim. Jedino sad, eto, malo sam se ovdje jeo i pudinga i sad ćemo na mile to uželati. Dobro, gledaj, normalno da se uželiš. Ajde malo o tome, mislim, dosta drugara mi je igralo na koleđu i drugarica takođe i ono njihov prvi utisak i kad odu tamo. Evo i Rajan nam je bio prošle nedelje, bio u fazonu, ljudi, ja bolju hranu od ove ovde nisam probao u životu. Mislim, sećam se ja dok sam igrao s ovim momcima koji su isto iz Amerike, oni su uvijek bili, tamo se uvijek nagojim, ovde kad dođem sve ukusnije, sve nekako bolje i uvijek skidam kelažu i dalje sam dobar. E sad, kako je tvoje iskustvo tamo? Mislim, ljudi možda ne kapiraju ko nije išao u Ameriku, koliko je tamo sve... Mnogo više kalorično. Tamo je voda gamo. Da. To je sve bezukusno. To je. Ja kad sam bio tamo, mislim, kad jedem, ja znam šta je piletina. Ono nije piletina, čovječ, ono je plastika, čovječ. Mislim, bukvalno ono nemaš paradajz. To ne može da se poredi. Mislim, tamo im ono isečen paradajz svež. Vi ti vidiš da je svež, miriše to. To bezukusno sve. Znaš. I onda, znaš, dođem ovde, gde odem, znaš, na lupom Leskovački voz negde, na Pljaskavicu, gde uzmem, pojede jednu pljaskavicu. Otvori. Ne, da. Idemo, znaš, ono, ugodim se 5 kilo, jedan pljaskavicu, da. Ali ne, što se tiče hrane, ovde definitivno. Definitivno, znači, mesa pa do kolača. A, jutro sam baš otišao i rekao, dobro, ajde, sad se vraćam. Sad malo laganije da jedem, bolje mi je da budem lakši, pa ću to opet da malo ispumpam, nego da se odem pretežak, pa da posle imam problem i sa kondicijom i sa svim. I onda dođem i kažem, te u Srbiji sam odim u pekaru i 6 rolnici s viršlom. I litru jogurta. I odem i onda sedim tako ispred te, a jedem rolnicu s viršlom i pijem jogurt. I onda kao, ma istrošit ću ja to.
To je neka istina. Ovde si još koliko, dva dana, uživaj. Uživaj dok kaži možeš. Kaži ti, Mile, to pljaskajca od pola kila nas čeka. Pa da, jao, jao. Dobro, znači, došli smo od ovog momenta, eto, ćeš da podeliš s nama ovo što smo pričali malo pre, ovo posljednju situaciju na depth chartu, to je ono, totalno na tebi, kako vidiš da, svoju priliku. Da, ovaj, pa, evo, sad trenutno za ljude koji ne znaju, trenutno nama su se povredila dva startera i kakva je situacija sada, jedno 85%, 80-85% imam šanse da startujem ove godine, jer su doživjeli ozbiljne povrede i iskinani ovi prednji ukršteni, tako, mislim, klasična povreda za taj sport. Tako da, eto, to je neka novost. Koja je to onako? Koja me po... Daj ti onu šansu, mislim. To me malo sad i loži. Pa da. Jednostavno znam na čemu sam, znam da ima jedan taj lik s kojim se takmičim za poziciju, ali mi je trener rekao da ne planira da ga igra, jer... Ti si sophomore, on je... On je junior. On je, okay. Ali ne planira da ga igra. To nema veze. Ko. Nama je startni centar sophomore. Liko je došao sa mnom. Da. Ne, to pitam, da li postoji hijerarhija neka, ko je tu, ili ono, best man wins. Ne, best man wins. No. Jednostavno je tako. Tako da, eto, to je neka novo, sad ćemo vidjeti. Znam na čemu sam, znam šta mi je, znam šta trebam da radim i znam koliko će to da uzme iz noja i svega. Tako da mentalno sam se spremam, nisam još spreman, ali se spremam i sad eto kad imam ovaj let i kad letim, tamo ću sletiti ono u četvrtak i imaću i četvrtak i petak, eto malo da se vratim u formicu, vikend da iskuliram i od ponedeljka jako. I ovo na novo. Idemo i nema šta. Jesu ti pomogli ovi starteri od prethodnog godina što sad svi izašli na drafte? Koliko su ti oni značili i u samoj sobi to kada gledate film i to? Jesu, značili su jako. Evo, na primjer, Zion, on je dečko koji u životu nije opsovao. Da ga mi nismo čuli. On ne psuje lik. Kaže, mene bi mama ubila da ja krenem da psujem. I sad svi oni misle, to je životinja, vidio si da liči, to je životinja čovjeka. Kaže, kao ne psujem. I kad čuje nekog da psuje, kao, molim te, nemoj, znaš. I na terenu nikad ne, znaš, nikad ne psuje, niti je, znaš, nikakav, onako. I on ima taj mentalitet gde on radi, kad se radi, radi. I ti njemu ako kažeš lupom, kad držiš one vreće, lupom, idete ono inside zone, ili outside zone, ti njemu kažeš, malo lakše, on kaže, šta si rekao? Kaže, nemoj više da sam te čuo, to da si rekao. Kaže, da. Malo lakše, zašto on se zaleti, odvalite, mislim, gurate. Lik radi. Da. To je jednostavno tako. To za respekt. Mislim... I onda ti vidiš u stvari i vidiš ga i šta radi. Ne samo na futbol, nego, znaš, imaš ono i on i off the field. Tako je. Što je podjednako važno. On provodi dnevno, ja mislim, on je nama rekao, jedno 4-5 sati dnevno provodi na filmu. Da. I to ne samo na njegovom. Analizira protivnik. I na protivnika i na saigračima. Tako je. Verovatno ima i nekoga na koga se ugleda, pa gleda komparacija sigurno, i učenje. Sigurno, da. I onda zato je on otišao i na Senior Bowl, gde je dominirao. Nekad. Da, mislim, ja sam video kako su to su defenzivni teklovi, ali jak je. Znači, jak je, ko mazga je jak. I otišao na Senior Bowl, tamo se pokazao, bio jedan od najboljih tehnikaša, najbolje imao je tehniku, najbolje sve imao. Što se tiče ofenzivne linije, pored Evan Neela je teklao i bio guard, na kombajnu se pokazao kao jedan od najjači, on je jedini, ja mislim, izbenčao ovo 32 puta ove godine, 32 puta 100 kila. Izbenčao je, imao je isto, ja mislim, rekord za onaj tri cone drill i za još nešto.
on je nama bio najbolji guard, ocenje meni, Mixon, i to kad vidiš i gledali smo ga na koledžu, rekli da, ovaj dečko, mislim, on nismo znali, viš koja je to predanost, nije ni čudo što je pik prve runde na kraju. Da, pa dobro, ljudi ovo znaju, ovo su informacije koji idu treneri, naši sve, oni, to je ta info koji, mi mislimo, naš ljudi gledaju film i biraju, ne, daleko od toga, to ono što je Ryan pričao, ako si scout, proće da pogleda njegove sve društvene mreže, da pogleda sve njegove tweetove, klipove, slike, da ga istraže onako temeljno, da ode preko trenera, da pogleda njegovo ono personality kakav je, onda kad su vidjeli, ok, ovaj momak je ono laser focus na fudbal i ako ga izabereš, to ono što on kaže, 10 godina jeste, je tvoj. Jeste, i to, i to, a ima čak i provera sa trenerom. Mi imamo trenera, naš head coach, Jeff Hafley, on je bio trener, mislim, dosta i timova, college timova i svega, ali je bio, on je najveće ostao u 49ersima, kao DB coach. I on je lik koji će ti uvijek reći istinu. Tako i meni rekao istinu. Kaže, Ilija, mi tebe ove prošle godine, no, kaže, ne planiramo da ti igramo. Kao kako se osjećaš povodom toga. Znaš, on je uvijek rekao, kaže, uvijek, kogod ima problem, možemo da pričamo. Ostali head coachi nisu takvi. On je uvek, njegova vrata su uvek otvorena da priča sa svakim. Znači imali smo njega. Njega su prvog zvali kakav je Zion. Kaže, ljudi, ocene. Mislim, dobra ide ocene. Ali kao, škola. Dobri, to se računa. Pa da, ali kao, ocene, ok. Mislim, ono, ne znam ja kakav je bio. Ali kaže, svi ljudi koji ga pitate kakav je Zion, on će reći, radi kao konj. Znači non stop, pod broj 1 dobar lik, pod broj 2 uporan. Znači kod njega nema ono, malo sam se umorio, znaš ono kao, sad ću malo da odu. Nema, on koliko god snapova ima, on će igrati 100%. Čak i defensivna linija tukla se s njim par puta, mislim, tačnije on je tukao defensivnu liniju, jer... Znaš, dođe tekli ispred njega, kao ajde, kao bato odladi, ono nije nam dobro. Važi. Paf, 10 yardi ga odgura, ono, demolira ga. Ko, mamu ti to, kao pa sam ti rekao, šta si rekao? Ajde, dođi vam. Naravno, mislite da je došao. Znaš. I tako da, to je to što se tiče Zajna, ima to još naravno dosta stvari da se priča, ali imaš onda i Vrabela. Tyler Vrabel. Ne. Da. Koji ima tatu koja mu je ono... Pa gledaj, Čalamo Hall of Fame, igrač za početak. Pa head coach koji je u playoff. Pa head coach Titansa. Mislim, ti možeš da završiš koleđ, nisi morao ni da ga završiš. Ti si obezbeđen za život. Koliko, mislim, novčano, finansijski. Ti si izabrao put da ideš na Boston College, na koji si dobio ofer, ne preko veze. On je isto dobio ofer. Na oferu je bio. I pa to, startni tackle 4 godine. Levi. Da. Tačnije, bio je i sezonu prije nego što sam ja došao igrao desnog, zato što su se ispomerali, ali startni je bio. Znaš, radi isto. I on je, kad gledaš tehnikaliju, isto je dobar. Ne znam da li je dopustio 2-3 seka. Znaš, jedan jeste sigurno. Ali, znaš, i onda imaš Lindstroma. Brat mu je prva runda bio... On je centar, on je bio ono All ACC team, opet. Znaš, on i Ben Petrula taj. To su jednostavno ljudi s kojima ti igraš, deliš bukvalno vazduh. Tako sediš. Je, pa da, uvek ste u sobi, uvek ste u grupi, uvek treba. To je ofenzivna linija, to uvek se drža zajedno i to je možda jedna pozicija onako gde totalno ide drugačije. Znaš, sve pozicije ostale, ja mogu da uzmem poziciju svaku. Znaš, DB možda budeš i nikl, možda budeš outside, ali mislim, igra jedan, ovdje igra petorica. I može da se izmesti na razne načine, kao što si rekao. Kako među vam ide ta hijerarhija ocenjivanja atleticizma, jer uvek kaže on najbolji atleta u ofenzivnoj liniji levi tackle. Naravno, ako je desnoruki quarterback, mislim što je u principu 95%, ako se ne varam. Da li ima malo toga, te neke nadmenosti pošalica? Mislim, kapiram da ništa nije ono u fazonu ozbiljno, nego uvek ono kao je, kao ja sam bolje ili to ili ne. Ima nekad, to su uglavnom ovi freshmeni što dođu, pa krenu kao da pričaju, koji nisu još okusili ni mat drillove, nisu okusili ni winter conditioning, ništa, on kao ja ću da ti uzmem posao. Važi, dečko, ja vam ga viš posle dva treninga.
Znaš, Kisonek dolazi trener do njega, si dobro, meri mu pritisak. No. Ako dobro, budi ti startni, prijemu dobro. To je jednostavno tako, znaš, a malo ti idu i na živce, do duše, znaš, pa da. Dođe tako. Ovaj, ali, eto, mislim, stvarno je, što se tiče kao ekipe i kao grupe, ofanzivna linija, ja se iskreno ti kažem nešto, ni pretjerano ne družim s njima, ja stvarno nemam s njima o čemu da pričam, jel oni non stop pričaju, jao, jesi vidio kako je Rodgers bacio, jesi vidio? Dobro, oni su fanatici, da. Na, jesi ti vidio kako, a ljudi, vi radite nešto drugo osim futbala, vi imate život, vi imate devojke, ali imate negde da jedete, ima neko dobro mesto da se jede. Da, ima kao tu neki restoran, da, kao jesi vidio kao Zion, brate, kako on dobro igra. Daj, ljudi, manite me toga, znaš. I to je malo me nervira, zato ja nemam, znaš, mnogo zajedničkih tema sa njima. Malo sam ja izdvojen, a jednostavno to meni prija tako. Da, kako ti to deluje? Mislim, kažeš da ti prija, kako u njihovim očima to izgleda? Misliš da ima neke razlike ili to, jer ta kulturna razlika, kulturološka, da, bravo. Da li to predstavlja neki problem? Znam da sigurno u očima trenera ne predstavlja, ali u očima kao ekipe. Da. Da li ima? Da, da. Kako se snalaziš onda u tim? Zato što me boli uvo. Pa da. Zato što me iskreno boli uvo i mislim, jednostavno, ja sam taj koji napravit ću sebi da mi bude ugodno, u smislu, imam cimera sa kojim ne mogu, znaš, imam cimera da ne mogu da ga podnesem. Prvo ću ići kod ovih i reći, ljudi, vi ako hoćete da ja vama igram, znaš, jednostavno nas smestite onda da nas razdvojite, ali tako nešto, mislim. A što se tiče ovako u slačionici, to, ja s njima, ono, istuširam se tu, ma ako nešto zanimljivo popričamo, bacimo neku foru, ja idem svojim putem, slušalice na uši, idem, ćao. Ja sam oslušao oni intervju na Darka Milićića na Golom životu, mislim, vjerojatno ste i vi. No. Sve što je on rekao, to je tako. Znači, meni je taj lik, meni je on kralj. I ja sve što sam ga slušao, reč po reč, sve što je rekao, tako je. Imamo ljude koji plaču nakon što su propustili loptu ili ako nisu dovoljno poena ostvarili, imamo ljude koji plaču, imamo ljude koji su lažni, koji ajmo možemo mi to, znaš, da ga u stvari boli uvo, imamo ljude koji su previše opsednuti, koji misle da je kapacitet tima ko Alabama, nije, znaš, i imaš ljude koji nisu realni, mislim, to je to, znaš, isto, oni su stvarno takvi, Amerikanci su stvarno takvi da oni osim fudbala, osim tog života ne znaju ništa. Pa da. I to je tako. A i onda se pojavi neko ko bi išao sam u muzičku školu, znam da sviram klavir, znam da sviram trubu, dobro, okej, igram igrice, ali znam da igram i odbojku i vaterpolo i znam da popravim sjelicu i znam da ovo. Znaš, kod njih, pa kako ti to sve znaš? I stvarno je to taj malo i kulturni šok kod njih. Pa šta? I odmah vide da ti nisi njihov, i provociraju, naravno, imao sam ja provokacija dosta. Znaš, da lik zna da, znaš, dođe i pita kao kako je na planini. Znaš, tako te pita. I onda ga pogledam i rekao, aj šeti. Distanca. Vidim s kim sam dobro, s kim nisam. Tu. Ali ništa previš. Znaš, i dođe, a ono što mi je najviše iritantno kod njih je što dođe lik i pruži, kao, ej, brate, kako si, šta radiš? Ti upružiš ruku, rukuješ se s njim i krenu sam upružiti, e, brate, dobro su, ustane i ošeta se. Kako to? Pa šta si me onda pitao, znaš, kod njih je ono, daj da te, čisto da te pitam. No, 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 kao reda radi. I to mi je ono to, i onda sam zato kad sam primetio da su svi oni takvi, distanca. Lepo, ja imam lepo svoju sobicu, sam sam u sobi, puštam muziku, odvrnem tomu, jašara, to, no, tvori se ceo hodnik, no, stvarno, to radim non stop, jel. Vikendom, pošto ima par Balkanaca kod nas. E, to sam teo da te pitam, da, mislim, ogroman je kampus, bilo bi malo čudno, da nema nikog svojih prostora. Ima dva Hrvata koji su tu, baš na Bostonu, jedan je na stipendiji za običan futbol, a drugi radi doktorat, imamo neku Makedonku devojka, ali
Ćale je Srbin, pa priča srpski, mislim, razume sve. Ono, imam nego Vjetnamca koji isto s nama na u grupi. Brat, to, brat. Ovi su cool, da. Idemo tamo. Ovo, imamo to Vjetnamce, imamo još par tu, imamo je Bosanca jednog i mislim, i, da, i Slovenac i naravno Grci. Da, a, braće kakriš. Grci su svuda. Da. I to oni alkoholičari. I onda se mi svi okupimo lupom kod mene u sobu ili odemo u apartman i to su onda žurke, budu ono, znaš, Toma, Jašar, Ipče, znaš, to sve ori, znaš. I tako isto je onda mu u klubu, svi zajedni, onda ono, bezbiljenje kada ću kao, znaš, ono, sve ima, znaš, ima nas i onda, ajde, bre, to je, da. Dobro, znaš, baš mi je drago da ima toga i da si uspeo ono da nađeš nešto, ipak je potrebno, znaš, da si ono vuk samotnjak, ne znam koliko bi bilo lako ipak čoveku, ono, treba neko da. Društvo, jer ne mogu da kažem, ne znam kako je biti ono u tuđini, da. Ali znaš, treba ti nešto da te gura, tebi treba laserski fokus, znači, bukvalno ono, studiraš, a kao da se baviš ono poslom, to je ono od jutra do mraka, već si pomenu u pet ujutru ustaneš i ide ceo dan i ono još da ti neko staje na žulj, to baš i nije poželj. Zato sad to, na primjer, kažem ti, znači ništa pretjerno s njim, ja imam svoje lepo, aj sad ti samo vozi, ja imam svoje nešto što ću da radim, slušalicu, uši. Kako ti deluje, mislim, ja mogu da kažem iz nekog ugla poznavajući ove mlađe Amerikance, koliko si ti od svojih vršnjaka zapravo zreli, rekao si malo preko koji njima ne pojme ovo što si sve strani, ali mislim, oni su onako, ako su fokusirani tipa na sport, je ono prilično ono, jednosmerna ulica. Ono, to je to. Koliko je, kako ti vidiš u stvari sad ceo taj kulturološki šok, ono, da li je moguće da ljudi, mislim, to je sve preko 20 godina, da računaš između 20, 22, 3, da ono, kad bih njih stavio tipa u Srbiju da budu sami, to bi bio verovatno pakao. To bi pakao za njih bio. Ne znam, pa znaš kako, opet, što je i Darko rekao na intervju, jednostavno, oni su takvi. Oni čak ne znaju, znaš, ja se začudio kad sam ja njih pitao kao, znate vi ljudi da je Nemačka, kao, pitali su mi da je Srbija, rekao pa da, pa sa koja velika država je, znaš, tu, pa da im objasnimo. Velike, kao, znate da je Nemačka, kao, to tamo, kao, dalje, kao, blizu Rusije. Oni ne znaju, nažalost, svoje države gde su. Oni čak ni svoju državu ne znaju, neke gradove. Da. Evropu i to. Naravno, kažem, većina ima onih koji znaju. I taj kulturni šok, jednostavno, osjeća se svaki dan. Svaki dan i, znaš, nekad se osjećaš kao i da ne pripadaš možda tu i to. Znaš kako me boli uvo. Znaš kako me zaosjećaj boli uvo. E, ti pripadaš na terenu. To je ono zašto si ti tamo. Ti to kapiraš i to je tebi važno, to je tvoj motor i to ti treba. I čudno im, jer nekima je čudno. Lupom, ono kad sam ušao umesto tokom sezone, kad sam ušao na drugi tim. Da, na drugi tim, na second string, kad sam ušao da sa snapovima, taj lik što sam ga izbacio, ovo je bio kao, znaš, vidim da me odjedan krenu da me glede u fazonu kao, znaš, kako ti sad to, znaš, kako? Kako si ti, kao, dakle ti doliš da bi namoz, da? Kad su me uvotili da sviram klavir u sobi, kako ti znaš da sviraš klavir? Kad su me uvotili da pravim muziku, pošto pravim muziku svoju, kad sam uvjetio tamo u FL studiju, pa, pravim to, bito je ovo. Kako ti ovo znaš? Znaš, kao... Odmah je njima to čudno. Šta koristi, Fruity Loops? Fruity. Da. Koristio sam, bio sam u Logicu, ovaj. Da. To smo u školi koristili na Macu, a pošto imam sad laptop, Frutika, Kašmira, oni pred tri pakovanja Kašmira i Udri, dosta. Stari, dobri Fruity, sve ima u njemu. Pa da, tako da ovaj... To je to što se tiče tog kulturnog šoka, ne obaziram se previše. I stvarno mi je ono, pa boli me ovo, znaš, ako sam mogao sa 17 da preletim okean i da dođem sam, da nisam znao šta me čeka, sad ćeš ti u Bostonu nešto da mi soliš, marš. Bukvalno. E sad, idemo u novu sezon, ajde pričamo malo o nekim tvojim očekivanjima, iščekivanjima, šta bi moglo da bude dalje. Video si da je ono, koleđ jak, video si gde su otešli momci, rekao si nam da ti je pass pro jača strana.
taj neki ono kompletan igrač, to ono što oni traže da, da budeš dobro overal, kako vidiš da bi mogao na primjer taj, vi uglavnom šta trčete, trčete inside zonu, outside zonu? Inside zonu, da. Uglavnom inside zonu, ovaj, redko kada outside zonu, mislim no. Trčimo i outside zonu, nije to, ali ovaj, uglavnom smo na inside zoni jako jaki, jednostavno takvi smo. Da, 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 okay. Mislim, to je filozofija da. Ofanzivna i svaki trener ima da. Svoju, jel te, to je normalno. Kako vidiš da bi mogao sebe da da uznapreduješ dovoljno da bi bio, da kažeš, kompletan igrač i što se tiče jednog i što se tiče drugog? Pa, eventualno samo da uzmem, da popravim, kažem ti, snagu ovaj, gornjeg dela tela, ovaj, da još više, mislim, to je potrebno uglavnom za te inside trčanja i outside trčanja. To i eventualno možda eto, da se radi malo više na merdevinama, na tim sitnim koracima, ali bukvalno dva inča mogu da ti promene ugao. Tako je, tako ješ, mislim, i onda si ga ugasio. Ti pogotovo ove godine, pošto potencijalno možda budeš starter, prvi put da. Ima da se susretneš zapravo sa protivničkim najboljim defanzivcima. Uzmemo Clemson koji na svom rosteru, ja znam, ima prvo Brian Breesy je potencijalno prvi pik na draftu sledeće godine. Ima još dvojica, trojica, tu Myers, Murphy, još jedan, Tyler Davis, koji mogu budu prva, druga runda. Sa kako ti trebaš da se postižeš, se pripremio za takve, jer oni će ti biti realno nešto najpribližnije NFL-u što ćeš vidjeti. Da. Imali smo mi, ovaj, to sam baš gledao na utakmici sa, sa Floridom State, njihov broj 11, defensivni end. On je tako oko 6-6. Sad je bio, koga je, i Jets su ga izabrali, Jermaine Johnson je bio, čini mi se. Da. Ubica. Da. Ovo, lik je mršav, nema njega. Da, mislim, izdefinisan je, onako, ali, ne, kažem, nema ekspl, vidiš smislu, da je eksplozivan. Da. Kad... Ali šta je radio, znači on je, opa, nema veze što mi se, te prođe. Ili ono kad ide ovaj, kad baš rašuje. Bull rush. Ne, kad rašuje, aha. U smislu ide, brz je, ne možeš ti naš... Bojiš se ako kreneš mnogo vertikalno da ideš, ima u grudi da te, nemaš kako da se osloniš, ako kreneš ugao, naš, veoma zeznuti igrač. Da, on je bio baš hodujuća eksplozija, ono, kad gledam, postoje ti, no meni je to freak, atletski freak, da je neko ono, toliki, a ima atleticizam neko koji je ono 1,90 m i, da kažeš, 90-100 kila. Eto, na primjer, eto, da će imati s tim tako ljudima da se bakćem. Naravno, dobra stvar će biti što imamo i mi naše jedno koji je isto jako dobar, samo što je naš nizak, ali jak, napucan. Igra edge ili unutra? Igra edge. Ovaj, i on je isto ubica. Mislim, on mene, pa to je čovjek što imaš 6 foot, i ko ja bro. Pa kao 6 foot i ona lupam 100 kg. Pa da. Al bata, kad ti da long arm jedan, kad ti uđe u tebe, pa nema teorije da ga, nego ima jako jake, ali... A to si rekao kao Arnold Dom. Znači lik je, lik te baca, vuče te bukvalno. Radi, nema ti veze što si ti nizak i što si... Ma kak je lik to? Pomeri, tako. Ej, dečko. Dobro, da, pa treba naravno konkurencija prvo odavde, pa da vidiš dalje. Tako da, eto, sad ću s njima, ovaj, opet se malo da se podsjetim kako to sve ide. I onda ćemo vidjeti za sezonu. Ovaj, naravno, to će biti pritisak, jer to nije sad, igram ovaj, naš, igram ovde u Srbiji ili negde gde, ono, kao igramo, pa igramo, ne, nego to je 50.000 ljudi. Tako je. Kako su očekivanja Boston College sad u novu sezonu? E, što se tiče toga, ja iskreno ne verujem da ćemo mi nešto mnogo raditi. Kao ni prošle godine. Šta je stvar bila? Prošle godine su, znači, imali smo, u jednom momentu smo bili druga najbolja ofenzivna linija u Americi. Prva je bila Ohio State, druga je bila Boston College. I to u jednom momentu kad smo bili, kao da kažemo, u prime-u. Ovaj, šta se dešava? Mi smo pobijedili prvu utakmicu. Znali smo da ćemo već pobijediti. Druga utakmicu, znali smo da ćemo je već pobediti. Treću utakmicu, bilo je kritično, ali smo je pobedili. Četvrtu utakmicu, na zube smo pobedili. I onda je došao Clemson, koji svake godine, znači, ja ne znam da li se mi useremo,
Pa oni su najbolja ekipa, mislim, poslednjih od 2015. Pa, kad je bio Deshaun, ne, kad je otišao Deshaun, Trevor Lawrence, da. Oni su bili vrhuncu college futbola, ne samo konferencije. Ako nas Trevor Lawrence nije igrao dve, ne, igrao je jednom, ja mislim samo. Da, da, propustio mi se zbog COVID-a. Da, jedno je propustio, to znam. I to, da, propustio baš ovo pre nego što ću ja doći. To u 2019. Ovo i sad quarterback, DJ, prezident, ne mogu da mu izgovorim, bukvalno, nije taj nivo Deshaun Watson je uopšte. Mi smo ih gledali prošle godine, znači to je stvarno bilo ono, Clemson, idemo, gotovo, nemaju Lorenza, nemaju ti, par tih igrača koji su bili stvarno dobri. Defenzivna linija nije neka ofenzivna. Nije, pa dobro, pazi, istresli su ih solidno na draftu dve godine. Znači, imali su, ja mislim da sa Clemsona otešlo jedno 5-6 ljudi u prve dve runde iz te šampionske generacije, pa onda nakon toga ova sledeća, takođe su im otresli onaj ostatak ekipe. Ali verujem da postoji neki, znaš, kako nas, uvek imaš neki kompleks bez obzira, na primjer, igraš protiv Zvezde i Zvezda dođe i sad neki tim je možda bolji. Ali ima u glavi, to je Zvezda, znaš, ono, kao i verovatno i tamo postoji neka priča, nije to očima svakog igrača, ali znaš, to se nekako verovatno prenosi. E tu ti dolazi ono što sam pričao, da imaš ljude koji su kao, idemo da pobedimo Clemson, idemo super, a ostvaraju sebi ono, da li ćemo pobediti, znaš, koji je lažno motivisan, ja sam taj koji ne motiviše, ja jedino motivišem u teretani, što meni teretana... ono, jedin način da izbacim stres kad krenem da ono dižem tegove i to, tad lupam i tad se derem i tad ono, ne, ja kad izađem na teren ja se ne derem osim ako se ne bijem s nekim. Znaš, i onda imaš na primjer te igrače koji, znaš, govore kao je, i onda kad izgubim, onda kao pa da, ipak mi nemamo taj kvalitet, znaš, onako i malo se postavljivo, mislim. I došla je ta četvrta, tačnije peta utakmica i poveli smo, ja mislim, u jednom momentu. Ja nisam ni pratio, toliko me nije interesovalo, ja nisam ni pratio to. Da sam ja na kraju vidio da smo izgubili, da sam ja znao, ali to se u momentu zna, mislim. Ja mislim da su oni poveli u jednom momentu i ja sam vidio kako naši kube krenu da igra i sve. Do duše, mi smo imali zamensko kubea, mi nismo imali startnog kubea. Da. Povredio se, naš startni kube se povredio na drugoj utakmici. Je li startni Phil Jurković? Je li on hrvatskog porekla, čini mi se? Ne, on je Slovak. Je li da? Njegov tata je Slovak, pa je on otišao u Ameriku, ali on je treća generacija. Jasno. Baš Amerikan. Znam da se povredio baš rano i da je ono ima potencijal bude dobar quarterback i da je tada zapravo Boston College prošle sezone opao se igra. Nama je ostao i onaj, odlučio se vrati cijela ofenzivna linija pod Brian. Super bilo. Svi su oni mogli da kažu nećemo. Vratili se. Ja da ne igraju seniorsko. On je Zay Flowers, naš receiver koji je tako, mislim, nije on nešto visok. Ali leti, brate. Leti, znači, i stvarno, kako hvata lopte i kako, ono, lik je fanatik. Znaš, svi su oni vratili kao idemo super, ono, safety, ovi Brandon Sebastian, on je isto otišao za Chargers-e. Vratio, došao je u petu godinu, liko je otišao za Kansas. Bukvalno svi naši koji su izašli na draft, to sam zaboravio da spomenem, svi naši koji su izašli na draft, ja mislim da samo od nas 11-12, ja mislim da samo jedan je bio, ono, kao da li će ući, ali mislim da je on. Znači, svih 12 su otišli kao free agenti, a Zion je kao draftovan otišao. Što je super, mislim, super. Da se mi vratimo na sezonu. Tako da, sve je krenulo nizbrdo od Clemsona i tako smo i završili. Znači imali smo 4-0 skor, mi smo završili sa 6-6. I to je ono, i onda naravno dolaze motivacioni govori. Sad će ovo sad pričam pa me ne razumaju. Dolaze oni motivacioni govori u koje ja ne verujem, da je oni kao... mi ćemo da budemo najbolji, mi ćemo da budemo ovo sledeće godine, mi ćemo, pa nećemo, moraš da budeš realan, moraš da znaš kapacitet. Jednostavno to je tako. Prošle godine, pogotovo Clemson je opao znatno s igrom. Ja mislim da će ove godine biti bolji, pre svega ta defanzivna linija dolazi
njihovo vreme sad dolazi tek ove godine, što do, zato što stariji i iskusniji, bit će tek ove godine dobre. To je, znaš, i oni svi sa, evo, evo ovaj grupni chat ofenzivna linija sad koji imam, samo vidim, momci, mi moramo da budemo, znaš, guys, we need to be the baddest motherfuckers in the in the in the league, in the country, in the country, bla bla bla. A važi, brate. A ti pogledaj ko ti igra liniju, pa znaš. Znaš, imaš dvoje koji su ti se povredili na, zašto su igrali košarku. Iako je trener lično rekao, nemojte igrati košarku, oni su otišli igrali košarku. E, pa sad bato prednji ukršteni, pa sad vi vidite, 9 mjeseci, pa pustite. Taj Mahogany, on je trebao da ide na draft. On bi bio isto prva runda. Da. I ko je on? On junior ili? On je senior. Senior, pa da, to je to. E, ja mislim da on je rekao da bi ostao, da ne bi ostao petu godinu, no. Da bi on otišao iz razloga zašto ne boli lik školu. Što ne rekao da će bi maturirao. Jel, mislim da ako nije bio redshirtovan, onda može da igra i petu. Ili ne, medical redshirt da bude. Nije igrao, ali ovaj, ali neće. Neće zbog škole. Da ostaje. Neće uopšte. Neće da ostaje. Oh. Bolje da mu padnu akcije i da ode kao slobodan agent da potpiše negde. I... Ali može ne, i transfer portal isto može da promeni na godinu dana. Sad je to aktivno na college football, taj transfer portal. Neće. Ne, nema više čekanja. Da, jeste, ali neće, zašto on zvezda. Aha. Svi ga znaju. Da, da. No. Boston College, ofenzivna linija, Mahogany. Tačnije, Phil, Mahogany, Zay, taj Flowers. Da, Zay Flowers. Da, mislim... I onda ti si me pitao sad, znaš, onda je sve krenulo na izbordu i onda su krenuti motivacijani govori kao mi ćemo sledeće godine da budemo super, mi ćemo da osvajamo, šta ćemo mi da osvajamo? Došao NC State, razguzio nas. Mislim, ono je bilo patetično, stvarno. Mi ćemo, znaš kako smo mi pripreme imali za NC State, mislim ja, na primjer, ja koji sam bio kao scout ofenzivne linije, ovi su, pa ja, pa šta, ja, pa koja ima ova akcija, znaš, kad dođe, kad dođe defensivni tackle, pita kao, ja, pa šta ćemo mi na ovoj akciji da radimo, kao ako oni ovo prozovu, mislim, ja mu ti staneš kao ljudi, mislim, dajte, ja opet godine, mislim, ove godine opet igram protiv njih, sad nemaju onog tackla, onog levog tackla, životinja čoveka. Iki je kvono. Da, životinja čoveka. Koliko je on? Isto 6-5, 6-6? Tako nešto. On je zver, stvarno, ono. Ja sam njega vidio što je on radio našem defensivnom endu, mene je bilo u fazonu kao, au jevat. Liga je bukvalno podigao i s jednom rukom zafrljačio. Wow. Znači ono, i bila je trčanje, mislim, u levu, ono, kao ovaj cel zon leva strana, i on trči, i jednom momentu je stao, kad je ovaj već protrčao, ja mislim da su ga oborili i ovaj ga drži u vazduhu. Lik je uzao samo jednom rukom i samo ga onako u pod otresao. Znači, životinja, no, medved. Ne, njegov highlight, da, to ja kažem, ja ih baš zovem medvedi, jer kad vidim taj highlight, to je ono... Pomeriti čoveka od tačke A do tačke B protiv njegove volje. Ja gledam, mi na sideline, mi ono već krenuli, znaš kao ono baci lika, mi ono kao... Evo, to je nečiji sin. Strašno, ali naravno posle utakmice kao, brate, respekt. Ono, si medveda čoveka. Znaš. I onda ove godine trebamo opet protiv njih da igramo. Ja već ove godine znam šta će igrati. Još ove godine imamo neke timove za koje ja nisam ni čuo da postoje. Ovaj... I da, bilo nešto malo drugačije, ne, što se tiče takmičenja. Pa evo samo, pa otvorite protiv Rutgers, na primjer. To je, oni nisu u konferenciji vama. Pa ne, prošle godine igraju protiv Colgate, što je Colgate, bre. Da, da, ali tako. Ali daži kao pasta za zub, kao Colgate. Već ti koleđ je ono, tako napravim, sa slabijim timovima, na otvaranje. Godišnjem nivou. Pa da, obično bude otvaranje tako na početku, da prosto moraju da odigraju to van konferencije sa nekim, pa reto kad se desi da igra tipa Ohio State protiv Oregona kao prošle godine. Ja, na primjer, mi smo imali Boston College protiv Missouri. Da, da. To sam stvarno po prvi put bio srećan, u smislu istinski sam osjećao, znaš, ono je euforiju, zato što mi smo otišli u znači, utakmica je bila mi poen, oni poen, mi poen, oni poen. Na kraju mi povedemo s touchdownom, gotovo, kraj Batica došao sa 50 nešto yardi, šutnu loptu u field goal. Idemo u produžetke. Nema mi u produžetke, molim te, znaš. I mi bacimo ovaj uleti touchdown,
I oni dobiju akciju, aj krenem i interceptujem. Baš taj, Brandon Sebastian. Šadiš u Chargers. I tako da ove godine ne očekujem ništa specijalno, iskreno ti kažem. Da, timski. Individualno. Realan sam. Znam da to nekad i nije dobro, ali, znaš, nekad to stvarno nije dobro, ali si u fazonu kao da nisi timski igrač, isto. Ali šta hoćeš, da lažem sebe, ne mogu, da lažem druge, ne mogu. Šta očekujem, ne očekujem, dobro. Ali to čuvam naravno uvek za sebe, naravno, zato što trener dođe i kaže kao, ko ne misli da ćemo mi ove godine biti dobar, kao nek mi odmah kaže kao naći ćemo u drugom mestu. Jeste, kura ću ti reći. Mislim da je realan cilj generalno ball game. Znaš, to je nekako realnost za Boston College da igraju taj ball game. Zašto to svi juri? Ne znam sad, prošle godine nisam ispravljen, ne znam. Prošle, prošle godine smo dobili military ball iz Washington. I to je bilo super i dobili smo ECU, East Carolina University, koji je, pa bilo bi okej tekma. Dobili bismo sigurno, ali tačnije, mi nismo tada, tada su već otišli i ofenzivni linijaši, par njih je otišlo, ne znam da li bi dobili. Da. Bilo bi, teško bi bilo. Ali, otišli smo na bowl game i u Washingtonu je ona korona bila nešto krenula opet da se diže i par igrača dobilo iz iz Karoline, dobilo COVID, par njihovih, da smo mi onda uzeli da testiramo ceo tim i ono od 60 ljudi koji su se testirali ili koliko nas je već bilo, ono 90% je bilo pozitivno. Da smo mi rekli, mi nemamo ljudi da igramo. Mi nemamo ofenzivnu liniju da igramo. Nemamo. Troje igrača iz ofenzivne linije da, nema, dobila COVID, šta ćeš? Nemaš ove. Svi dobili. Da, ali često igrači koji idu na draft ne igraju više ball game. Prosto ono kažu, ne, sad se pripremam za draft, senior ball, ako sam pozvan, ne, super, pripremam za kombajn i to je to, preskaču ball game. Bilo je dosta situacija da neko koji pik prve runde se povredi u toj utakmici koja je njemu nebitna. Jeste. Treba da ide, pa evo ti Jalen Smith. Da, i James Smith jeste na ball game. Tako je ukršteni, zato što nakon pištoljke ga gurnu linijaš s leđa, onda napravi ja korak, ispravi koleno, pap, iz prve runde u drugu rundu i odoše sigurne pare. Da, da, da. Ej, pozdravi se. I mislim, i lepo je Zion rekao, pazi, trener je molio, Jeff je molio Ziona kao, ajde, ostani, kao, trebaš nam, treba, ali stvarno nam trebaš? Ne. Pa da, mislim, gledaj, to je poslovna odluka, mislim, sve ja razumijem, sve je to lepo, ono šta tebi treba, ali, mislim, meni ovo treba za život. Zajan je igrao sve vreme, mislim, pa se ne lažemo, ono, bio je posvećen maksimum Boston College-u. Petrula, ja mislim, trenutno ima, on je prve godine kad je došao, on je, ima najveći, ja mislim, lagaću to, ja mislim da je on jedan prvi ili drugi koji ima najviše snapova u college ligi, znači on je bukvalno kad je došao, startovao i on je igrao svih 5 godina. E sad ne znam kako je to izveo u smislu da igra svih 5 godina. Ali COVID godina je bilo ono, dodatak svima. E, to. Tako da igrao je svih 5 godina i on ima je, znaš, isto te snapove i to. I on je trebao da igra na military bolu i prvo je rekao, ma duvajte ga, idem na draft i onda je rekao, a ipak malo ja nakupim još materijala, znaš, da baš ne prođem kao free agent, da malo nakupim još materijala za film i za to. I nije mogao zbog akademskog dela, jer ja mislim da je pao jedan kao u toku tog procesa, kao na kraju godine, nije položio kao jedan predmet i ovi smo kao ne možeš. E pa kad su kod toga već, koji ti GP mora da održavaš konstantno da bi mogo da igraš? Minimum. Znaš šta je to? Šta je rekao Ryan? 2.0, 2.5? Da. Ne? Više? Dobro, to je bilo njemu. Da, to je bilo njemu, okej. Okay. Ovo ti je ono 1.81. Stvarno. Da, minimum. Bukvalno da imaš sve dvojke. Bukvalno ti je bitno samo da prođeš. Nebitno s kojim ocenom, samo da prođeš. Jasno, jasno. To je možda tad bilo, da. Ali, kažem ti, znaš, ja znam likove koji bukvalno ono, rade minimum da dobiju ono, dobiju dvojku i igraju. Čak i ovi zvezda, čak i Zay uopšte ne voli školu.
Da. Znači, ne voli školu, ima ono, dvojke, trojke i igra. To uopšte nije toliko bitno. Aj, profesori izlaze u susred baš. Da, on zavisi od koleđa do koleđa baš. Da. Pogotovo ovi naši su zaluđeni za Boston. Pa dobro, pazi, Massachusetts kao država je onako, kao i Texas, malo zaluđena sportom. Rekao bi ne samo američki fudbal, nego je loženje baš jako na svim nivoima. Mislim, i ono, ima smisla. Pratiš basket, gledaš Boston. Sad su u finalu, mislim. Sad ideš nazad. Prvo sam gledao. Nisam se oduševio baš. Pa pazi, ti se bukvalno vraćaš i dočekujete serija baš u Bostonu. Da, ja mislim da će izgubiti. Neće izgubiti ove. To mi je druga rekao. Kaže 4-2. Šta 4-2? Vidit ćeš 4-2. Eto, sad mu verujem, pošto je rekao 4-2, kaže. Tako da, dobro, ali ne pratim, kažem ti. Bio sam i na utakmici, imao sam prilike da na Celticse, ali nisam, jer je karta bila nešto pretrano skupa. A otišao sam bio na Bruinse, na hokeju sam bio. Kako ti je dalo, ali si pratio hokej pre? Mislim, nisam. Meni je bilo ono kao, kad se pojavio, ja sam to gledao nešto kao klinac, sad su me pitali, komentarišem neke hokej, tako moj ruku u principu, mislim, sećam se, ono, mogu, dugo nisam gledao i ono, zanimljivo je, mislim, ono, ima akcije sve vreme, ono, leti. Ne, ja sam otišao čisto da imam peglanje. Da, peglanje imao. Da vidim u stvari kako je to. Ima, da. Kad sam ja vidio da su oni, koja brzina. Vidi bre, čoveč. Skide rukavice odmah, pa svi dopuštaju. Da. To smo baš Jovanija pričali, kad se onako uzmu, kao tu u glavu. Oko prvi, da. Išao sam gledao taj hokej, to mi je super. I onda sad sam se naložio na hokej, u smislu da gledam te udare, mislim, stvarno ima peglanje. Pazi, uglovi, i kad je ono ne samo šipanje, nego i uglovi u toku akcije. Znači, meni bi zglobovi pukli, čim bi otišao na led sad. Ali što se tiče toga, ja sad evo, na primjer, na Boston College, imamo jedan dobar, jako dobar tim, hokejski tim, i gledam njih. I onda oni su isto tako pegla i to, rekao, mi su zanimljivo mi, ono. Puci i pedovi, odmah je zanimljivo. I to je muški sport također. Tako je. Eto, kažem ti, bio sam na Bruinsima i na Celticsima nisam, a na Red Sox sam imao priliku da odem, ali ja da sedim tamo, čavim 3 sata da... Previše dugo, da. Tri bi preživao. Bukvalno previše, to pokušavaju da smanje sada, neko da ograniče vremenski, ali to je stvarno pakao za bezbol. Da, mislim, stvarno, to je ono, znaš, ti sediš i... Hoće li ovaj udariti loptu? Neće. Zato, mislim, ne vidim gde je tu, a šta je tu zanimljivo. Pa mislim da je to njima više onako, da, kao porodični getaway. Jedan hot dog, pa radit ću izaći, pa ću piti pivo, nego što ću jedan hot dog na tribinama. A Patriotce? Patriotce, imam jedan anegdotu s tim. U Patriotsima je bio Jakob Johnson. Da, Nemac. Fullback. Linebacker, tako, pa pretvoreni fullback. I sad jedan dan, pošto oni su dolazili, oni često kod nas dolaze, upoznao sam i Cam Newtona. Tad dok je još bio quarterback. Kakva je strvina Cam? Visok. 125-6 imao Cam. On baš so, visok. 110 kilo. Baš visok, dobro, sa onim dreadovima, ajde. Ali visok batica, nemoj da se lažemo. Vidao sam par njih, pošto ne dođu, bili su jednom kao tim pa su trenirali, ali mi nismo bili dozvoljeni kao da idemo da gledamo, nije bilo dozvoljeno. Nego dođu onako lupom, dođu 3 auta, pa ono, jedno 6-7 igrača, pa oni tu kao malo tu vežbaju, bacaju, znaš. I onda dolazi situacija gde je baš došao, ja sam u teretani bio na traci i trčao na traci, i ja vidim auto i vidim crnac. I vidim dres, 47-ica, ja ga mislim. Mislim da je 4-5, ali možda greši, možda i 47. Ja ga vidim, kada on se okreće kao, e, vrate, gde si, znaš? I ja onako kroz prozor, kao, sad čekaj, sad ću ja, znaš, ja tu istrčim, ugasim, ono, odem kod njega, pa gde si, mi se ono, ispozdravljamo, ono, vidiš da je to drugi mentalitet, znaš, Nemac. Mi se izgrlimo tu, kako si, šta radiš, kako ti je ovde, svi, ovo je Ameri ovako. Jesi dobar, brate, kako ti idu pripreme, to, aj pokaži mi malo, ajde ovo, ajde, ono, mi se tu igramo, ono,
znaš, pokazujemo malo drila, a kad radiš ovaj ugo, znaš, bolje ti je malo ovako, znaš, mi tu se raspričali, znaš, neka, brate, samo nek si ti meni dobar, ajde, kao moram da žurim, idem, ajde, vidimo se, brate, mi si izgrlimo tu, kao, kako je Brandon, kao, da te pitam, kako Brandon, kao, Brandon super, kao, ej, kao, pozdravi ga, molim te, kao, ej, iz matori, kraljina si, samo nastavi, ne, ono, samo radi, kao, ajde, vidimo se, mi su još jednom izgrlimo, ono, bratski, ako ne moj, jed. Ovi Ameri u šoku. Ja krećem, ono lagano kupim kopačke i ja krećem sad nazad za... Kako ti znaš njega? Pa kako? Pa ti si iz Srbije, kako? Pa rekao, znam čovek. Pa da li ti si iz Srbije, kao ti nisi iz Amerike, ti si o... Oni to ne vidiš, ne da povežu. Ja rekao, ja kažem, pa mi u Evropi smo mnogo bliži nego vi Amerikanci. Kogoda je, mislim, takvi smo. On rekao, nismo mi to znali. Njima šok bio, kao jebo, Ilija došao s planine, jer jedan se sad grli sa igračem, pa, patriota. Da, i njegova priča, mislim, pregotivna, kako je uopšte uspeo da dođe. A dobar lik, Ilija mi se javio, to mi je stvarno žao što je, igrali su sa Tennessee, sa Titansima su igrali baš u, kod njih, na Žiletu doma. I ja samo vidim, stiže mi mail, Jakob mi poslao dve karte. Jau bre, Ilija bre, nemoj da me kisaš, brate. Ja rekao, posla mi dve karte u e-mail i stiže mi poruka na Instagram i kaže, e, brate, poslam ti dve karte slobodno, ako ti treba još samo reci, kaže, dođi, kao, ovo nam je zadnja utakmica, kao, kući, dođi. To je bila nedelja, a mi smo, nama je tako glup raspored bio za sezonu, mi smo, kad igramo utakmice subotom, mi nedeljom ujutro imamo walkthrough. Wow. Da mi prođemo kroz i imamo walkthrough, a onda imamo za rukije i za te tako što nisu startere full padded practice. Znači imamo, pazi, posle utakmice, nakon cijele nedelje lupanja, mi imamo full padded practice. I onda nam je ponedeljak slobodan, kao ponedeljkom nemamo ništa, a onda utorak opet krene. Ja gledam i ne mogu da verujem, brate. Ja rekao, šta sad da slažem? Znaš, dobio proli, ne znam. Šta? Hej, coach, imam dve karte, ako hoćeš. Šali se, naravno. Rekao bi, duaj ga. Ja gledam i ne mogu, gledam onaj mail, dve karte mi lik poslao. Još titan si, rekao, taman, ono, dobra tekma. Ne, to je baš ono hard nose football. Rekord, šta, bukvalno sam mislio, šta sad da slažem, polomio ruku, ne znam, ono da, boli me stomak, mislim, znam da oni na to ne padaju, znaš. Ma kak, i on, ja rekao, ja mu se izvinim, rekao, brate, stvarno izvini, takav raspored, kažem, koji šaban je, kao, ko još to radi, znaš, ono kao, posle tekme ti imaš, znaš, full opremu. No, nema smisla. Naročito što je nakon toga ponedeljak, mislim, ono, free day. I kaže, ništa, ajde, kao, posleću ti ja karte, ja sam vidim posle ono par meseci, kao, posleću ti ono, sledeće jedno godine kad bude bilo, i ono ode u Las Vegas. No. Ja rekao, ajde, ja si sad otišao. Tako da sam imao priliku i stvarno mi je, znači, onako, sad kad se setim, baš me igri izazu. Pa da. Glup sistem. Ti posle utakmice imaš treninga, taj nervozan. I to je verovatno s tenisom bilo ono u prepodnevnom terminu. Da. Smor. Kako mrzim taj njihov termin. Znači, taj. Pukneš, ono. Još pazi, tenisi, baš ono, ako gledamo ofanzivnu liniju Patriotsa i ofanzivnu liniju tenisija, defanzivnu liniju, celu filozofiju uopšte, na liniji skrimidža, možda uz Baltimore i San Francisco najbolje četiri koje možeš da pogledaš u Indianapolis. Koje možeš da pogledaš u čitavom NFL-u. Znaš, ja gledam, rekao, da, ne, to mi je stvarno bilo onako, bio sam besan zato što to mi je toli, bre, čovječe, nedelja mi stavljaš ono. To se baš iznevira onda. Ali, ono, imaću... Pazi, još imam tad priliku sa Patriots i playoff team, sad kad skoče karte. Sad, ovo je... Plus nema inside čovjek. Da.
Čapeći. Ej, mada, šta ako Raiders dolaze i ukršte, mi ukršamo s njima, da? Vi ukršte, da, Ravens ukršte u AFC, sa istokom, da, ako možda će, da li neće, da li? Neće, neće. Neće, bo dobro, ako možda putujem negde, ovaj, pa. Odem se na avion, pa mu kažem, ej. Tamo to malo Las Vegas. Jesi bio? Ajde, ajde pričamo malo o tome. Taj život van kampusa, da. Mislim, s obzirom da si bio tu, koliko si proputovao, koliko si video? Proputovao nisam mnogo. Ja sam sa IMG Akademijom, dok sam bio tamo, bio zatvoren, ali sam video, eto, Dallas. Kako ti se sviđa Dallas, Texas? Pa ja sam bio na stadionu njihovom. Da. Na Jerry World. AT&T. Da, da, da. Unutra, na sred terena sam bio, gledao. Imam i slike, imam sve. Žu. Od 20 do 20 jumbotron, a? Žu. Videli smo Dallas, imali smo utakmicu u Dallasu sa Duncanvillom onim. Mm-hmm. I ovaj, to smo igrali nekom, trebali smo da igramo baš na tom stadionu. Da, oni obično igraju, da, tu. Na AT&T-u, ali smo igrali na nekom baseball terenu. Bože me sačuje. Onda smo imali jedan dan turu ovaj, kroz Dallas, taj stadion. Jer taj naš trener George Hagamin, on je osvojio Super Bowl sa Dallas. 90 tamo neki. 96, ja mislim. I on nas je proveo tamo i, znaš, i otišli smo na teren. Imam baš snimak, onako, dok sam snimao s telefonom, izlazim na teren. To se na kamerama ne vidi toliko. To je stadion ogroman. Mislim, to je ko... uzmi najveći stadion koji znaš puta tri. Tako imaš osjećaj da si malen. Bukvalno ono da si minijaturan. I stadion je prelep. I onda smo otišli pa gledali one trofeje, Super Bowl trofeje. No. I onda smo otišli tamo da igrači jedu. Imali smo ručak što se njima priprema. Mislim, ono je pravo mjesto. Da, da, da. Ne lažem, ono je pravo mjesto. Mnogo love je tu u igri. Onda smo bili u Tennessee-u. U Nashville-u, tu smo igrali još jednu utakmicu. Kako ti si svi do Nashville, s obzirom da voliš muziku, a Nashville ona kao poznat, grad country muzika? Mi smo bukvalno samo autobusom prošli kroz. Aha. Nismo mi nigde stali, u Dallasu smo stali zbog da što je sređeno bilo sve. Uh-huh. Ali u Tennessee-u ne, u Tennessee-u smo samo prošli kroz grad i došli na tekmu, vratili se u hotel i leteli nazad. To sam putao, onda sam išao avionom za San Diego, pa sam išao za LA. San Diego je definitivno najlepši grad trenutno na planeti malo, Zemlje. Da, manji, nema toliko gužve, ali je lokacija je prelep. Znači, ono koji San Andreas da sam upalio da igram San Andreas, bukvalno. Stvarno prelep grad i stvarno mi se svidio i ono, zaljubio sam se definitivno, znači najlepši grad za sada. Bio sam u LA-u i u LA sam baš otputovo baš da vidim i onaj Hollywood i ona sva čudesa. Prošao sam i kroz Compton sam prošao, iako nisam trebao, sam prošao kroz Compton. To sam cilj mi je bio da prođem kroz Compton. Ne, jeste, rekao sam, ja moram proći da vidim šta je to, mislim, ono je strašno. Strašno šta je. Ali iskustvo, što da ne. Pa da, pa da, ko je bio beš igrač? To su pričali za Jeremija Šokija, da je ono jedini belac koji može slobodno da se šeta kroz Brooklyn i za nekog isto bilo za Compton. Okay. Je znači, hej, kriš belca od 2 metra sa 150, on može da se šeta tamo. Ma kakav Brooklyn, kakav onaj Queens i to da. U New Yorku, Compton je... Kako ti si svi do LA ovako? LA je ovako prljav, jako, znači to uopšte nije... to je ona istina koja ljudi koji ne idu tamo ne znaju, to je jako prljavo. Pogotovo taj Hollywood, ta ulica Hollywood, imaš one zvezde na podu, ti sad misliš da će to biti super. To je na svakih 2 metra beskućnik, a na svakih metar govno. No. ne znam. I to ljudsko. Znači to toliko beskućnik, majke mi. Mi smo išli bukvalno ono minirano, paziš. Znači, ideš, tu je. Ideš, tu je. I ja bih rekao, šta je, ovo je to? Kao da, kao od 2000-te, pa kad je krenulo, kaže, toliko beskućnika se povećalo, da ti imaš bukvalno svakih 2 metra beskućnik.
Da, gledao sam neki dokumentarac da ono, ljudi nemaju problem, oni žive tamo i zarađuju tako što ono prose po ceo dan od toga, ono, i nemaju uopšte nameru, znaš, ono, to je to. Mene je super, kao zaradim dovoljno da mogu da jedem, ono, i to je to. Naravno, već je njih došlo u LA kada uspe u glumu, ta sve. Ali jeste, znaš, neki dođu da uspeju, neki dođu stvarno da... Da se drugiraju. Ima toga, mislim. Kaže glasan dokumentarac. Neki dođu stvarno da uspeju i, znaš, privuče ih lupom, ja imam malo više para, što bi ja živeo u ne znam... Nekdo ono središnjem delu, ajde da kažem, u taj Midwest, da. Kad bi mogo da odem lepo u LA malo, da živim malo sunce, malo ono, nikad nema kiše, nikad ovo, ono, super vreme, non stop sunčano. I onda Kalifornija je ekstremno skupa. Ja sad kad smo već kod skupoće, u Kaliforniji je najskuplje gorivo. Sad ono kad su cijene otišle. Ovaj, negde je čak stigao galon i do $10. Što je... A galon je bio 4. Sad je 10. Nije to baš, znaš, ja, lepo onako da se vidi. I dosta je, Kalifornija je dosta skupa za život, ali sam bio, video, super je sve, lepo je. Jedino me nerviralo što ti kad odiš kod nekog u kuću tamo, nemoj da ostaviš vodu upaljenu. Jer kod njih su uvek one suše, požari i onda nema vode. I onda ti kao trošiš vodu, znaš. I onda to je jedino, daj, oni pizne na to. Kada se deru na tebe, kao ugasi vodu. Kad se tuširaš, obavezno ti ono, znaš, ugasiš. Dok se sapunjaš, znaš, nemoj ti da ostaviš upaljeno, znaš. Tako da, to sam eto video. Jesi bio na Winglewood, jesi vidio SoFi? Stadion. Nisam bio, nisam imao vremena. Jel, da, verujem. Dobro, tada ne znam koje godine to bilo. Prošlo. A pa da, ok, bio aktivno. Prošlo da, je to bilo. Da, onda jeste. Da. Ove, ali fora je bila što guže, mislim, guže su pakle. Sad kad se sedim, sad evo, pogledam ovo kroz Beograd, znaš, kakav Beograd, znaš, no. Ali po dva i po sata se samo prolazi kroz grad, znaš. I ovaj, tako da ono, eto, jedino što želim da vidim sada što mi je nekako u planu, jeste Miami, Miami, na Miami Beach i tako te stvari. Las Vegas ne planiram da posećujem, nema ništa posebno tamo, osim ako ideš na kocku. Pustinja, hotel. New York, ja si bio. New York, ja si bio. Nisam. New York mi je najbliži. Pa to, zato pitam. 3 sata busem, da sednem u bus i odem. Ovo, ali nisam bio, ali hoću da odem i na onaj Times Square i da vidim one stvari. Nemoj na nik sad ideš. To nikako nemoj. Tako, eto, to neki život, ono, mada nema, znaš, ja svaki put kad se vratim, meni je osmeh, tako, preko lice, ali no, nema šta, znaš. Meni je bolje da odem tu na kroz Dunom, tu negde, nego da idem sad tamo po Kansasu, se lutam negde, nešto, znaš, po Bostonu. Da. Pa dobro, sad verujem da ćeš imati manje i prilika i sve, jer te čeka, mislim, i opet sad imaš jednu veću odgovornost i morat ćeš malo više da se posvetiš svemu tome, mislim. Boston nije grad uopšte za studente, Boston je jako raštrikan. No. Super je, upoznao sam ja dosta ljudi sa Harvarda i sa i pametni ljudi, sve to super. Nego jednostavno, eto, onako, kad me pitaju kako se osjećam, onako. Neutralno, bukvalno neutralno. Dobro. Imam, sad, pa znaš kako mi je žao što nismo, ono, petkom, jer ono, Gorobičet, razumiješ, ljudi bi svašta pitali i znam da će sigurno kad pustim ovo u petak biti, ono, tako i bit će razni pitanja. Sigurno sam da će se ljudi, ono, baš oduševiti, jer je bilo, znaš koliko je bilo pitanja vezano za tebe, kad ćeš, mislim, ono, pa ljudi koji se ne bave američkim futbolom ovde, ne treniraju, ne igraju, ali su pročitali negde, čuli, videli, i onda im je bilo kad ćete, može, kad će, biće, da. Ne, može. Ne, ali morao je prvi put stvarno uživo, da, drugo je i Zoom i sve nego uživo, već, kad dođeš, mnogo je drugačija priča, mnogo je lepša. Pa dobro, bit će prijedik. To, mislim, verujem mi da je tebi ovo onako bilo okej. Ne, jeste, ovo je meni po prvi put radim podcast i onda stvarno ovo ne osjećaš da pričaš nekim. Pa da. Sam se uvijek pitao kao kako je raditi podcast, kako je ovo.
Da, naša ideja je bila, znaš kako, to je bilo na sve krenulo kao neka forma emisije, ali ja se sećam ono prvo što smo pričali, ej, forma emisije je onako uštogljena. Nije, hoću svako ko dođe da se oseti ono, kao da smo seli negde bukvalno na piće, na klopu i ono, kaži brate sve što imaš opušteno, nema ono cenzure, nema razmišljanja, ono što si, to ono daj ljudima, jer ono, to je na kraju najbolje predstavlja tebe. I ljudi to na kraju ispade najviše i vole. ja inače jako psujem, ali pokušavam sebe zbog sebe da smanjim psovanje. Ja meni je svaka druga ono koristim te neke izraze. Ja sam rekao, dobro, ajde, malo 20 je već malo, ajde, stišaj ga. Dobro, vrh. Mogu da ti kažem, da ti je kontrola. Da, i zadnje uticao njega. Pa mora da je uticao. Sad moram, znaš kako sam, moram profesionalno da govorim, znaš, kad dođem kod trenera, fuck off. Evo, bilo je, bilo je i toga. Tamo jedino mi je dozvoljeno da to dođe trener i kao, nisi dovoljno, znaš, dođe i meni ti momenti kad nešto ne odradim dobro i kad mi je muka više svega, znaš, dođe trener i kao, kao, krenu to se dere. Zašto nisi ovog isblokirao? Ja se okrenu, onako pogledam. Puši, kurac. Kao, šta si rekao? Rekao, ja volim fudbal, znaš. Carski. Pa da, ja tako kad dođe da me pita, znaš. Kad mu tako nešto odgovorim, onda kad se sretnemo, ono u sobi, on kaže, ili ostani. Kao, šta ti govoriš ono na terenu? Kao, šta ti vičeš? Ma rekao, ja sam samo srećan što sam ovdje. Ja sam jako srećan, znaš. On kao, ložiš me ili... Ma rekao, ne, ja sam ekstremno srećan što sam ovdje. Da, ti višem sebe kao... A sebi, ono, pa mamu, ti to je, znaš. I ovaj bude tih... Kad sam u kontaktu, najviše. Da. Pođe mali crnac, pa krenem nešto. Wow, man! Calm down, man! Duvaj ga, ba, samo ako stavim i duvaj ga. Duš, what? Google. Duvaj ga. Evo, vrh. Pazi, zamolit ću te jednu stvar, to je sigurno, potpisat će nam se od ovaj zid šampiona. Ima tu razno raznih opasnih igrača. Ima, pričali smo prema što trenutno snimamo, da, stvarno nema koga. Jesi guve ovde u Istri? Da, pa sve. Sve, vidio sam sve. Dobro. Ja sam super mjeno legića što imaš ti to. Je, moram da interveniš, mora počneš malo pratiš NFL. To je nešto što, još te nisu promijenili za ove te godine. Nisu, pa ne znam i da li će. Možda sam i takav. Jednostavno, nije, ano. Možda kad skapiraš da zapravo imaš, zamisli, ajde sad možda malo ono, trčim pred rudu, ali možda skapiraš da ćeš biti jedini s ovih prostora koji odavde, znači ne neko koji je živeo tamo drugog, ono, druga generacija, treća, neko koji je zapravo krenuo odavde, koji je otišao kao klinac, ono, nisi bio ni punoletan, da možda da budeš prvi igrač sa ovih prostora u NFL-u. Evo, pre neki dan sam radio CEFL i on je Moritz Beringer koji je bio draftovan u četvrtoj rundi, ja se sjećam koje je to bilo, wow. Nemac, koji igra u Nemačkoj, ono, je draftovan uopšte u bilo kojoj rundi, da je bio u sedmoj, bilo bi wow, jer oni uopično nekako gledaju na to kao, razumeš, i sad da li odeš na koleđ ili ne, ali ti zapravo imaš priliku da odeš do tamo. Da, ja ti kažem, meni, ja i danas kad odem tamo, ja rekao, ja seo sam u kole, otišu do Novog Sada. Ja ne osjećam da ja letim hiljade kilometara, meni stvarno nije to. To je valjda zbog načina života, jer ja sam jako jednostavan lik i baš onako jednostavan. Meni lupam, ako mi se pije pivo ispred trafike, ja ću piti pivo ispred trafike. Tako i treba. Jednostavno, nebitno da li sam ličnost, znaš, opet se vraćam, znači ja stvarno to kad sam oslušao, stvarno jeste tako, opet na Darka Miličića, isto sve što je rekao, tako je, ja radim ono što ja volim, jednostavno i to mene ispunjava, kao što sam rekao, ko će me ispunjavati lupom da jedem čokolade u 3 ujutru sa rođenim bratom, to će me ispunjavati, pijem pivo ispred trafike, super, družim se s kim se ja družim, s kim hoću da se družim, a ne sad zato što sam ja, znaš, sad ovo, znaš, da li bi volao da igraš u NFL? Da li bi volao? Da. Da. Kao da kažemo, to je sam vrhunac, najjača liga, najveći atlete, najbolji igrači. Volao bi definitivno da igram u NFL. Mislim, vidim da si takmičar, da imaš u sebi ono da kogod je preko puta,
da želiš da ga dobiješ, to je vidljivo odmah na prvu loptu. Takva mi je ličnost, ali na primer vidim sad priču koliko bi se to zadesio da je neki da budem, da kažemo, jako dobar. Ja imam još 4 godine, mislim 3-4 godine da ja stvarno poboljšam sebe, da dođem u neki vrhunac, ali ukoliko ja dođem na taj vrhunac, pa meni neće ginuti neki neki oni Jaguari, ili mi neće ginuti Browns ili tako nešto, ili oni će biti tu koji će draftovati te kao bolji. Mislim, meni bi bilo super da odem u Baltimore ili tako nešto. Ne znam, Baltimore... Ja bih volio da odeš u Baltimore. Baltimore je jedini tim koji onako... Kad igra, onako malo zapratim, znaš. I vidiš ko je... Ja, da. Sad isključuju ove druge sve. Ne, kod Zajena. Vidiš ti ko je... Ali postoji tu nešto. Ja sećam prvi put kad sam gledao, vidi se neki best, neki bun. Nešto je drugačije u tom Baltimore. Meni se Baltimore svidao samo zato što je pre... Ja mislim 2018. 2019. 19. su bili najbolji tim u ligi. 2019. Tad je osvojio MVP. Lamar, tako je. Lamar. 2019. igrali su sa Patriotama. Ja sam znao ko su Patriotama. Tada sam već malo krenuo da onako upoznajem timove. Pazi koliko me to nije zanimalo. Da sam ja igrao, ne znam, znaš, ništa nikako. Ja znam da su Patrioti i znam ko je Brady i znam koliko su dobri, znam da su zaređali ono Superbowlova, znaš. Ja mislim da sam, ja trebao da igram tiket na Patriote tada. I ne znam, ja rekao, znam da su Patrioti super prolaz, ono, lupom kvota 1.50, ono, znaš, upadiš 1000, dobiješ 500, što da ne. Ja rekao, ma, aj iskulirat ću, aj baš da vidim. I desi se da ih odlome, znači ulomili su ih. Ja mislim da je bilo, Baltimore ima nekih 40 i nešto poena, skoro 50. Nismo mogli reći outside trčaj. Da. Znači, ubili su Patriote. E, tam je nešto kliknulo i zavoleo sam ih. Ne znam zašto. Ali to je ta fizikalija. I ono nešto imaju, ono. Nešto su mi onako... Ali pazi, to su te ekipe kao 49-se gde se najviše cene online, tight endovi mora da ih ima, bar dvojica. Fullback, do skoro izumrla pozicija. Da. Znači, 10 godine fullback bio ostranjen iz američkog futbola i bukvalno ono, ti timovi, 49-si, Ravens-i, Patriotsi su vratili fullbacka. Mislim, ja ne fudbal bez fullbacka meni, ako ti treba 2 jarda, ja ne znam kako može da si igra, osim ako nemaš Derika Henrya. To je, on je čovjek sam za sebe čudovište. Ali mogu da te razumem. Jesi gledao, na primjer, eto, najbolji ofanzivni linijaš Baltimora te godine, Marshall Yanda, koji je svake godine u svojoj karijeri bio pro bowler, posle te godine se penzionisao, ali to je ono što sam ti rekao, pitao da li gledaš nekoga po kome bi mogao kao da porediš svoju igru. Gledam i krenuo sam da pratim, ne gledam ja ime, ne gledam njegove statistike, kretnje, korake. Pošto mi je trener to rekao, kaže, ti si jako sličan desnom teklu iz Ramsa. Svaki put kad igraju Ramsa, ja gledam desnog tekla. Dobro, Wilforda i njega gledam, legenda. Ali ja non stop desnog i gledam i stvarno nekad mi se onako učini. Pa da, ovako sam ja sebe video, znaš, ono kad sam uradio, kad gledam snimak, ovako sam ja isto uradio, znaš, isto to. I onda kao, pa dobro, te ne rekao, kao ima nekih sličnosti. I onda, znaš, onda sam krenuo njega je jedino, eto, zašto mi je trener rekao, kaže da imaš sličnosti. To je to. To je jedini, ovaj... Dobro. To je preko potrebno. Mislim, znaš, gledao sam je neke analize ovih NFL igrača gde najbolji gardovi uvijek pričaju, ok, kad spremam tekmu protiv nekog, prvo pustim da vidim kako igraju ovi koji igraju na mojoj poziciji, koje ja poštojem kao igrač. I baš se sećam da je Nelson ono pominjao. Prvo gledam kako je Yanda igrao cijela sezona protiv koja tehnika, koja je prvi korak, kako ulazi ono, u zavisnosti da li je inside run, outside run, kako ide u pool ili tako nešto. To mi je ono baš bilo, rekao, čoveče, vidi koliko su oni, ono, koliko suete nema tu u tom svetu, već ono, gledam da naučim na tuđim greškama, pa onda, ako se desi, učit ću i na svojim, ali ako ne mora, ne mora. Ne, jednostavno, meni je to kad mi je trener rekao, ja sam, dobro, pazim i gledam i sad gledaj, ajde, da vidimo te sličnosti koje su. Naravno, gledam ja i druge teklove, ono, baš gledam kako oni, naš, lupam, uvek se nekako onako opušten i uvek se,
znaš, lagano nešto radi, onda gledam kako, znaš, kako on da malo tako, znaš, kako on da se tako baš lagano kreće. Onda je rekao, ajde, probam da vidim šta on radi. I krenuo sam sad, što više ulazim u to, što više postaje to realnije, da ću... Imati priliku, kažu slovo. Imati priliku da igram, u smislu i na višem nivou u NFL-u, kako za sad stvari stoje. Meni je sve više kao, ajde, probaj ovo, ajde, malo kombinuj ovo, znaš. Ali to ima dosta i do trenera. Jedan trener kaže, kad ješ u PSA, drži ruke ovdje. Dok drugi kaže, zove ga da te udari unutra, ili ćeš ga onda lako ti. I onda to dolazi konfuzija. Onda ja rekao, pa šta da radim? I na kraju sam rekao, ma duvajte ga, ja ću reći kako je meni najbolje. No. Moraš da osjetiš zapravo u no. igri, sam proceniš kako je. Jer sve te tehnike, sve te tehnike imaju, znaš, ono, još kako da ih ja sećam se, ono, taj senior ball, to je u stvari prvi kontakt zapravo sa skroz staffom iz NFL-a i gledam kako igrači baš na senior ball dignu svoje akcije, mislim, akcije kao staks, zato što urade konačno nešto gde im neko sve vreme stoji, neko ko tačno zna šta se traži od njih. Kao Herbert. Da. Šta ti više odgovara kad vidiš u frontu 4-3 ili 3-4? Protiv koga 4-3. Bolje 4-3? Protiv endova? Definitivno 4-3. Mnogo mi je bolje, imam enda i onda znam, ne moram da se brojim, a šta ako ove blica, a šta ako ove, a ove ako ne moram, onda znam. I jednostavno, i volim jednostavnost, naravno, no. To će biti sve manje i manje kako idemo dalje. Ne, ne, znam. Ali jednostavnost volim. Onda lupam kad dođe batica, lupam peti igrač koja će da rašuje, onda to, rifle. Ajmo, dobro, rifle, tačno znam šta trebam da radim. Ovako kad je 3-4, pa ovaj dođe, pa oće, neće, pa ovaj dođe, mislim, mi imamo sve kolove, ja njih sve znam, ali nije ti jednostavno. Naravno da nije. Mogu dva igrača da dođu, a šta onda? Znaš, i onda se ti malo tu zbuniš, bude to u mentalnih grešaka. Zato te pitam, zato što bude. Nisi toliko u materiji tako je. I ono, sve to mora da se preispituje, a nekako tendencija, bar mi deluje tako, da je tendencija u NFL-u, a i sve više na koleđu, da se izjednače, a u NFL-u se toliko gura taj 3-4 yes. I pozadi igra nikle, sve više ono, da. Dodavanja, sve yes, manje yes. trčanje. I to kažem ti, baš volim jednostavnost i volim da onako dobro vidim, imam kontrolu na svemu i to kažem ti, što više dobijem snapova i svega toga, to naravno sa prvim timom, drugačije ti kad znaš da nećeš igrati, no, ti si i onda tebi onda lagano naš kao ja neću igrati, onda znaš mogu lupom i izađem u grad veče pre treninga. Zašto? Pa zato što mogu, zašto ne igram, šta ću otići, znaš, odigrati 50 snapova i završiti s treningom. A ovako, a ubato, znaš, tebi ako već neki starter, koje više godine ima, ti si ti krenuo da igraš desnog tekla, stani malo. Da, da. Tako da to, znaš, nalazim neku neku svoju sredinu koju osjećam taj komfor. Opet ti kažem, mene su jako zbunili, evo sad nam se promenio trener. Ovi naš trener ofenzivne linije Matt Applebaum je otišao da bude trener ofenzivne linije Miami Dolphins, glavni trener. Da, povukao ga je McDaniel. Da, a nama je došao ovaj debeli Italijan, coach Gooch ga mi zove, ma njegov ime, ono, baš italijansko. Kje kaco? Nama je došao on, ali i on ima istoriju za sebe, on ima dva osvojena Superbola sa Patriotama. Što, znaš, ako ti gledaš, pogledaš, čuvao je Brady-a, mislim, no. Ta linija je čuvala Brady-a. No. I opet ofenzivna linija istorija pod Bilom Belichickom je uvek top 5 u ligi. I onda gledam i onda rekao, pa dobro, zna i ovaj lik, znaš, nije samo Matt Applebaum, nije samo on, znaš, tu zvezda, rekao, mogu i od ovog nešto da naučim, ali ovo je skroz drugo, znaš, sve drugačije. Ja sam navikao da tu budem i tu se oči komru kaže slobodno ti raširi ruke, zovi ga da te udari, hoćeš ga ti lako. A ja kad bi to uradio s ovim, ovaj bi mi jebao sve živo i mrtvo. No. Da. Sad moraš malo da se, verovatno će neke stvari biti malo drugačije, pa mora da se konfuzno, prilagodiš. Da. Ali eto, to se dešava na
na D1 koleđu. Hvala. Ja uopšte i dalje nemam predstavu da sam ja na D1 koleđu. Malo mi tek nešto ono dolazi u glavu, ali meni je to nešto što sam ja došao tu da uradim. Mislim, za to sam došao. A, slušaj, nisi ti dobio pozivnicu na lepe oči da dođeš tamo. Znam. Sve postoji razlog zašto si ti tamo i mislim, opet ulazak u drugi tim, do ulazka u prvi tim, to je nešto na čemu si ti radio, što si ti zaradio. Da. Razumeš, tako da ono što je moj savjet za tebe, što te molim kad te budem gledao tamo, da ono, reprezentuješ sebe pre svega, onda da reprezentuješ ono, svoju porodicu, nas je, bukvalno jedva čekam, je, znaš, ovo je baš, baš, baš velika prilika. Ja zamišljam tako, znaš, neka ono, legdem u krevet i stvarno, ono, pa da. Dođi mi tako da zamišljam, malo kako bi to bilo, ono, pa jedan lep ugovorčić padne, znaš, malo ono, znaš, ovaj, zamišljam to, zamišljam nekada, ali znam, znaš, sad je dobro što znam šta me čeka. Znam šta me čeka naredne 4 godine. I to je onda sad mnogo ti olakša, zato što znaš tempo, trener se neće menjati. Jeff je potpisao ugovor za narednih 6 godina. Mm-hmm. Se trener neće menjati. E sad, i on je meni rekao, kaže, ja imam totalno poverenje u tebe i zvao sam te sa razlogom si ovde, ko što si ti rekao. No. Nisam te ja ponudio zašto si ti Srb i da kao mi da imamo nekog Srba. Ne. Velik si, možeš da budeš dobar igrač. Kad mi je on to rekao, ovo sam zaboravio samo da ti kažem, u našem timu postoji sad je već Čiča, stariji čovek koji je bio head coach Brownsima. Head coach NFL tima. Ja mislim ne samo jednog, nego dva. Ne znam kako se zove. Non stop mu zaboravim ime, ali je baš onako komplikovano. A on je bio head coach, znači ta jednog je sigurno, sad ali ovog drugog, ne znam ni tačno kojeg, ali Brown se je sigurno bio. Mm-hmm. Kad je on došao i meni da kaže, kao Ilija, dođi da popričamo. On stvarno smiran onako čovjek sve kaže, ti shvataš kao gde si? Ja sam u roku ne. Ja sam ovdje došao da radim, ono, da studiram, igram, šta? Znam gde sam u Bostonu, mislim, ako me to pitaš. Kao, pa ti znaš koliko ljudi u stvari grabi za tu poziciju, pa rekao, ali trener, ja ne znam, zato što stvarno ne znam, mi nemamo to tamo, znaš. Nama je futbol vikendom, imamo se bijem. Pa ko povedi pobedio je, znaš. Neko, mi nemamo to tamo, znaš, da ovde milioni dece, znaš, sad. Ja nisam znao što je futbol do prije 2 godine. Mislim, ono. I onda meni kad je objasnio te neke stvari, kaže, ti imaš svaku predispoziciju da budeš, da igraš, viđao sam igrače, bio sam head coach, ti imaš svaku predispoziciju da ostaneš samo, da praviš pametne odluke, igraćeš. Znači, možeš da budeš jedan jako dobar igrač, sa jako dobrom karijerom u NFL-u i možeš da igraš. Kaže, ali možeš da praviš pametne odluke. A te pametne odluke su već, ono, on and off the field. Znaš, kad dođe devojka, znaš, ući ćeš u to doba da dođe ti, ćeš, znaš, i kod ženskih ćeš postati slavan i te tako stvari, znaš, doći će vreme i osjetit ćeš, ti znaš šta se u Americi dešavaju sa zvezdama. Znaš, no, silovo me. Koliko jako svetle, toliko se brzo i ugase. Znaš, koliko, ja znam, par LSU igrača koji su bili ono zvezde i to, baš sa LSU da sam čuo one artikle da su otišli na žurku zvezde, trebali da budu draftovani, optuženi za silovanje i učeli u 15 godina. Da. Iako to možda i nije tačno. Tako da, to su te pametne odluke koje trebaju se pratiti. I nije to uopšte jednostavno. To je psihički... Pa gledaj, taj pritisak koji stiže, a tek će da stiže, što si bolji, jel te pritisak je veći, naročito kod njih, jer ono, svako bi da se obajdi, svako bi ono, deo zvezde, a ti opet moraš da budeš fokusiran i da razmišljaš, ono, i kad ti treba taj mali event ili kad ti treba da neki chill sa strane, moraš da kažeš sebi, kočnica. Jeste, volim, ono,
izlupam džak ili nešto. Pa da. Ode malo. Bolje ovo. Ventile, bolje ovo nego nekom glavu. Dobro, ej, čuti, bar znam da imaš tu neke s naših prostora. Ima. To je dobro. I super. To su ljudi sa drugačijim, razmišljanjem, rezonovanjem i on, oni mogu da te drže da budeš i dalje ono, svoj. I da ti ne treba ništa sa strane. Juuu, koliko sam se uzbudio. E, on lagan, vrate. On lagan, a ja ono, imam žmarki. Ne znam, meni je, kažem ti, svaki put kad pričam, ono, meni je sve ovo, ono, tako, priča. Mislim, to izgleda od to da sam jako jednostavan, da stvarno ne osjećam, znaš, da sam ja sam nešto veliko uradio. Ja i stvarno, ja i dalje ono kao divizija 1, ti znaš šta je to, okej. Okay. Meni je to zvala kao, okej. Okay. Šta da ti kažem? Sad ćeš biti starter u diviziji 1, verovatno. E, to kad se desi, to je onda već druga priča. Tačnije, da, dobro sam rekao, kad se desi. No. Dobro, kad ti to potvrde, kad te budemo gledali, onda ćemo da te zovemo malo, da te smaramo. Ukoliko, ovaj, ne budem startan, nego i uđem na snapu i to je nešto. Pa kako ne? Napredak svaki vodi malo po malo. Pa da, bukvalno, od Redshirta do onog drugog tima do sada. Da li je to, ajde ovako te pitam, je progres, mislim, da li si svestan da je to baš ono veliki progres, jer se dešava da mnogi igrači, mislim, gledao sam ono, baš neke priče gde ono prve dve godine ljudi kada skinu redshirt i kad budu ono prva godina ne uđu, onda čekaju drugi, bukvalno ono junior godina im je prva godina. Pa da. I ono, nekima se desi možda čak ni tada nemaju ono full starting job, pa tek senior da odigraju celu. Evo, imam primer kod nas. Naš levi guard, ovaj, sadašnji levi guard, on je ono, fifth year. On je igrao 4 godine. Ove godine, prve godine da će igrati. Batica je jako mazga, znači njegova ruka je kao vrat od nosoroga, bukvalno. Ono, samo on, pa... Koreac pomešan sa onim samovac. To je strašno, lik je životinja, stvarno je ogromno, on je baš medved. Ali ovaj, ali džabe ti što si veliki, to kada opet dolazimo do toga da je isto tehnika bitna. Tehnika je najbitnija, treneri najviše vole tehničare. Znaš, tehnika je opet bitna, da on nikad nije uspeo, jer on svaki kamp kad treba da igra, on se povredi. Da, i to povredi kao... leđa, povredi stopala, povredi ovo leđa, ga u stvari najviše zezaju, donja leđa, ne znam šta radi s njima, ali kaže svaki kamp, on pola kampa nije tu, ali ga leđa ubijaju. Tako da... Morat ćeš... Šta se za sada, gledat ćemo se mi na ACC Network. pa nego. Čuvaj se samo, mislim, kako vodiš račun o telu što se tiče oporavka i sve to, i to imate neko ko je zadužen za sve? Bukvalno salu, ono, velika sala sa onim, imamo dosta trenera, imamo jedan desetak tih trenera, tih atletskih koji nam pomažu, lupam da, kad im kažem, ej, malo me zateže, el te boli ovo, a, to je, dobro, ništa, radiš ove vežbe, mislim, znaš, za sve imaš nešto. Ovaj, što se tiče za imamo ona, 3 bazene, imamo jedan onih sa hladnom, onih ice bath, hot bath i imamo jedan onih za recovery. To je sa trakom dole. Isto kao neka voda, kao što leči, a plus ima traku dole, lupam ti ono, ako si slomio nogu i skidao ligament ili nešto tako, da ti onda opet ideš da hodaš u vodi. Sa otporom, znaš, pa onda tračiš u vodi, pa tek onda možeš napoju, znaš, sa opterećenjem malo da se to vraća u normalu. I ovaj, sad se sve renoviralo, od kad je Jeff došao, bukvalno su sve renovirali. Svlačionica mi je bila gora, znači, ne znam, ono, to je strašno bilo. Bukvalno drveni ormarići, samo što svi se raspadaju. Evo uzmem ovako ormar dasku skidim, mislim. Strašno bilo. I onda su uloženo jako puno para da se to sve renovira. I onda smo dobili jedno jako dobro svlačionice, ono sa led svetlima, sa slikama, onako, odakle si, šta si. Naravno, kreteni su mi pogrešno napisali ime, kao i uvek. Gde greši ime ili prezime? I-L-L-I-A. Da. Aha, pa. Znači,
Jel ti umeš da čitaš ono? Piše ti I, L, I, A. On stavi dva L. A meni se učinilo. I naravno kad sam rekao, šta ćeš da promeniš? Koji na dresu? Evo, ako je bio dres i pisalo Krajnović, tačnije Krajnović. Ja im kažem, promenite mi, stavite mi Č. Iako malo ružno izgleda, pošto je sad Č, bukvalno je C ovako, malo, i onda ima, znaš, ružno malo izgleda. Da, da, da. Ne mogu da ga stave sad ovde, je li isto ovako, isti dres. Ja im kažem, stavite mi Č, ja se nisam nadal da će to tako izgledati, malo ružno izgleda, a boli mi ovo, hoću Č. Pa dobro i treba, mislim, to je naše, to je tvoje. Ja hoću Č. Kaže on, dobro. I on umjesto toga apostrofa, on stavi taj apostrof na I. Ja sam mu rekao, šta ćeš da promeniš opet? Pa, znaš, pa to mi nije prezime. Ti si stavio apostrof od Č na I umanjio, a co ostalo? Ja rekao, Bože. Mental. I onda on je rekao, druže, rekao, ili ćeš ti da menjaš, ili će Hefli da ti kaže da menja. Dobro, gotivno što imaš ta dobar odnos sa glavnim trenerom. To je, mislim, baš je lepo, baš mi je drago da je lik takav, jer i u NFL-u kad gledamo oko kakvi su treneri, ima ih razno raznih, znači, ali ovo, players coach, to je nešto što svi, što svi najviše vole. Da. Ne bi Bog ja. Niko ne, ali pazi, on je na Alabami. Da. Ma dobro, tamo su svi već plaćeni, tako da. Tamo ide neka druga priča, tamo ja mislim da uopšte nema. Tamo je baš posao. Tako je. Izvezu ih samo u NFL i to je to. To je već namjerno. Imaš još neko pitanje ili da su umjerno? Mislim, stvarno smo izgrvali. I baš mi je drago da si došao. Da. Mislim, baš smo želeli da uradimo ovo i hvala ti što si bio i otvoren, što si izdvojio vreme i što si sve ovo odradio. Mislim, meni je uvijek ovo zadovoljstvo, mislim, da radim, ali kad god je neki intervju, pitanje ili nešto, meni je uvijek ono super. To, tako da nadam se da ćeš u stvari sve što želiš, da ćeš doći do ovoga što treba, mi ćemo te svakako gledati, pratiti i čućemo se i dalje, samo održi ono, budi to što jesi, jer ovako si, vrate, baš si pravi, pravi zdrav, pravi brat. Tako da, to možeš da pozdraviš gledalce, eto, i mi ćemo ovo, evo da kažem, ovo nismo snimili u live-u, ovo je snimljeno ranije jer Ilija mora da ide nazad u Boston, ali mi ćemo sa live-om nastaviti nakon ovoga, pa vi možete da postavite pitanja, pa možemo i da ti prenesemo nešto, možeš i da odgovoriš. Moću ja da snimim preko telefona. Pa da. Da. Hvala Bogu, doma tehnologije. Čim čovjek može pravi bitove proti lupsa u sobi, onda sve možemo da treba. Ništa, to bi bilo to. Poseban pozdrav za naše pokrovitelje na Patreonu, patreon.com kroz Infinity Lighthouse, a naši pokrovitelji su Sava, Toni Ruščić, Mario Vidović, Ivan Toškov, Stefan Dulić, Marko Bogovac, Ozren Prpić, Marko Mostarac, Nikola Grujičić, Aleksa Vučaj, Zoltan Mezej, Zoran Šalamun, Miloš Banduka, Laslo Boroš, Đorđe Radović, Ivan Simeunović, Mihajlo Krgović, Grgo Živeljić, Nikola Božinović, Monika Erceg, Omer Kovačević, Filip Anovački, Miroslav Vučinić, Predrag Simić, Žorž, Stefan Vidić, Mlađan Antić, Jelena Mak, Mladen Krstić, Marko Ćurčić, Milan Nešković, Ivan Maksimović, Bojan Mijatović, Petar Elić, Stefan Prijević, Nenad Simić, Luka Savović, Andrej Božo, Boris Gvozden, Boris Golubar, Zorana Vidić, Luka Manitašević, Ljubo Đurović, Borko Božunović, Đorđe Andrić, Aleksandar Gošić, Mirjana Živković, Nemanja Miloradović, Miloš Vuletić, Vukašin Vučenović, Zoran Cimesa, Miroslav Cvetić, Marina Mihajlović, Veselin Vukićević, Jelena Jeremić, Antonio Novak, Stefan Milošević, Nikola Stojanović, Jasenko Samadžić, Mihovil Stamičar, Stefan Nedeljković, Zora Majdov, Josip Kovačić, Lazar Pejević, Benjamin A, Nemanja Jeremić, da žena ne sazna, Boris Kunđić, Tijena Vidanović, Stefan Ličina, Aleksandar Antonović, Dejan Vujović, Nemanja Zagorac, Đole Bronkos, Aleksa Jelić, Aca Vizla, Igor Vukčević, Đole žena mi zna, Branko Bisački, Nena Đorđević, Vukašin Jekić, Aleksandar M, Žarko Milić, Dejan Đokić, Bojan Markov, Ertan Prelić, Igor Kačparević, Alen Stojičić, Depressed Cody Garbrandt Fan, Strahinja Banović, Aleksandar Jurić, Vladimir Filipović, Branislav Marković, Vanja Radulović, Đorđe Đukić, Miloš Todorov, Žarko Milić, Emir Mesić, Stefan Stanković, Dušan Ristić, Vladimir Petković, Pavle Njemec, Jovan Đodan, Boris Erceg, Katarina, Ivan Ciger,
Andri Bicok, Mlade Mladenović, Dimitrije Mišić, Bakter Abdurmanov, Andreja Branković, Nebojša Živanović, Jugoslav Krasnić, Nenad Pantelić, Vlada Ivanović, Stefan Janković, Aleksandar Banovac, Miloš Radosavljević, LFC, Borislav Jovanović i Andrej Miladinović, plus 26 tajnih pokrovitelja. Hvala vam puno ljudi na još jednom, idite na patreon.com kroz Infinity Lighthouse i veliki pozdrav iz studija Na kraju univerzuma.